Set, start. Ljudi, dobrodošli u novi 24 sata. Nadam se da ste mi dobro, nadam se da se dobro čujemo. Svi brzo razvalite lajkate, ljudi. Brzo svi, ajmo na, odmah 10 kilova. Znamo što ga dobro imamo neki opasan rekord. Prvo mi recite da se dobro čujemo. Ajmo na, znači prvo mi recite da se dobro čujemo, da li je sve okej. Dobrodošli ljudi u novi live stream, idemo bre! E, ne se puno da se deremo, ovo nije u redu već, ovo nije u redu. Dobrodošli ljudi u novi live stream, jel sve GG, koliko imamo lajka? Znači mora da obaramo rekorde, mora da obaramo rekorde, znači mora, jednostavno mora. Vidi se subscribe, vidi se sve, vidi se kao, šujte dobre! 6 lajkova sam, ovo je smiješno, 900 lajkova, ljudi, moramo slušati ovako. Jel me čujete dobro, jel imam priču, a? Jel imam priču, bre? Ljudi, jel me čujete dobro, jel svi dobro, molim vas moderatori, 3000 lajkova, bravo, ajmo 4000 odmah, odmah 4K, odmah, ne razim internet, puklo nešto, a? Nemoj da pucam, molim te, nije puklo stream, 4000 lajkova odmah, braćo, ajmo, mora da kida, jel puklo, nije ništa, a? Jel dobro se, smanjimo muziku, odmah smanjimo, nije problem. 4x400, bravo, ajmo 6000 lajkova, 6000 lajkova, da izginemo, da odmah izginemo ljudi moji, ajmo 6000 lajkova, znači 24 sata stream novi, 5300, nije loše, wow, ali nije ni loše, razvojš, ima priča. Ljudi, jel vam se sviđa kadar je zlojaj, izve bazen, sad ćemo svi pričati, samo prvo da oborimo 10000 lajkova rekord, znači baš mi onako do jaja zanima, vidi ga, 10000 gledalca, stop loše. Svi se lože. Ljudi, slušajte ovako, što je Vazir nadrndan. Ljudi, slušajte, ajmo da oborimo 10000 lajkova za mi... Puko stream, bro. Jebote pila, koja sam si... Nije, a? A? Lažu, a? Ljudi, jel puko stream? Nije, izvinjam se. Braćo, brzo, 10000 lajkova, ajmo. Nije puko, a? Žurim, hvala, 11000 gledalca, ajmo ljudi, udarite, ali puko ili nije, iskreno nemojte da me lažete, sad ne bi bilo lepo da provodite nemir u meni. Čas, ljudi moji, idemo 10000 lajkova, da li ćemo uspjeti za 2 minuta 10k lajka? Pa moguće ovo, a, gdje ste batonke? Opa, imamo donacije, moram da smanjim uđu, čekaj. Evo ljudi, stišao sam muziku, sad je sve GG, 8800 lajka, ili ima 10, 9100, jebote let, za 2 minuta 10000 lajkova, udarite svi subscribe, 300 evra, Ferex, Goldi, 300 evra, Ferex, jel si normalan, jebote, pa nisam ne krenuo stream, idam ima 300 evra, ja vidim, 30, ja rekao 30 evra, Ferex, brate, jesi lud, nemoguće, 10000 lajkova za 2 minuta, mogući Ferex 300 evra, vreme ja potrveno, da li je moguće Ferex batonga, pa si lud brate, svi srce za Ferexa, 10k lajka za 2 minuta, ovo je nemoguće, bravo! Neće ti mi skakati još nebrinite, nisam ni krenuo nek da nemaš 300 evra. Ej, otkad sam se! Ljudi, da otvorimo piće! Ferex, koje piće da otvorim? Jeb! Če, meni je ovo nemoguće! Nismo mi krenuli live, vrati, bravo! Jeb! Skoko, bacem! Ljudi, neću još da skačem polako! Znači, neću još da skačem! Moguće ovo! Ferex, hvala ti od srca! Bog te poljubio! I ja te poljubio! Šta da otvaramo prvo, a? NPC lider si mi! Ljudi, prvo idemo na 20.000 lajkova! Za 2 minuta smo uspjeli 10k lajka! I čim sam krenuo stream, Ferex donirao 300 evra! Ovo je nemoguće, brate, ovo je nemoguće! Ovo je nemoguće! 11k lajka, ajmo do 12, bravo, svi srce za Ferexa! Sve hvala da podinjamo! Svi srce za Ferexa, ljudi, svi srce! Skoči u bazen! Ljudi, koja priča da otvorimo? Brzo pišite komentare! Hvatić, hvala na tajem! Ej, odkad sam se! To ja, ljudi, radi do ja streame, me čujete lepo! Svi pišite prce za Sivija! Mojte, pokloni, a? Vlasio zbog Ferex uzo, mojte! 16.000 gledalca! Već nas ima 16.000! A da li ste realni, brate? Eto, ljudi, Grey Goose je tu, pogledajte Grey Goose, putem smo i Grey Goose malo flexalo, znaš kao? Svi srce za batongo. Nisam ni krenuo, on došao sa donacijom od 300 evra. Jebote let!
I onda mogu da verujem, 5 minuta streamamo, ljudi, imamo 21 lajkova, šta je ovo? 17.000 gledalaca, šta je ovo, brate, moguće ovo? Ja sanjam, stop! Ljudi, NPC Leader Team, je moguće ovo? Kad će video, uskoro? Bombu ćemo samo raditi u bazenu, znači na suvo nema šanse da radim, to odmah da znate. Neću da se zajebam, svi crte za Sverica, jebote i Sluzberic. Svi crte za brat. Bra, bra, ima priču bre! Bra! Kaže, fazon green screen iza. E, to ja što ljudi misle da je green screen, mislim neki ljudi. Piva, ljudi, svi u chat, piva, uskoro majice, ima priču, znači, ljudi, da li znate tačan datum kad izlaze majice, brate, meni nije dobro, kaže, stavi meso u frižider, mislite, ljudi moji, a čekaj, meso, da, ovo su ćevapi, znači, uzao sam svega, brate, sad ćemo da pečemo rošti, evo, sad ćemo da pročitamo sve donacije, piva, bre, ali nervirate mi, ja čim nisam rekao da lajkujete stream, nećete da lajkujete, 18.000 gledalca, samo 13.000 lajkova, ljudi, to jest nije samo, šalim se, naravno, hvala na nevjerojatnoj podršci, razvalite odmah 15k, ako bude odmah 15k, onda smo stvarno dokazali da smo NPC-evci. Šta se? Antoni, hvala na 1 euro, Uvoš Rončlaš, hvala na Skype. Koliko subscribera? Gle što stavu, zubavi rastu. Gle ovo! Svaki čas po 3-4! Jebote! Ajo! Kaže da nije fake donacija, nije, brati, Ferix nikada ne donira fake. Ferix donira 300 euro da objasnim neke stvari. Hvala ti puno, Batonga, na 300 evrići i to na početku streama. Hvatic, hvala na 2 euro, doktore. Nonix, hvala na 2 euro, skoči u bazen. Zlatane, hvala na 50 euro. Antonio, hvala na 1,5 euro. Ljudi, lajkujte svi stream, dobrodošli u novi live stream. 14.000 lajka. Pi piva, bre, pi piva! E, znate što je najče? Nisam kupio piva. Evo, iskreno vam kažem. Piva nisam kupio. Znači, ne znam zašto, dosta mi piva, popio sam u posljednjih mjesec dana baš dosta piva i rekao sam sebi, smorilo me pivo. Tako da, ljudi, kupili smo tu Moet, kupili smo svega. Čekaj, se vidi Moet, mora da se vidi. Moet ime samo, znaš kao, 19.000 gledalca za 7 minuta, ljudi. Pogled subovi šta rade, gled ovo, igraju se fotosinteze, pogled ovo, je ovo moguće. Gde je Geđa, polako, ljudi moji, polako, znači, svaki čas. Ferik, još 100 evra, kaže, fake donacija. Ferik, si si lud, brate. Još 100 evra donira, kaže, fake donacija. Ljudi, ocenite od 1 do 10, ljubi vas, brat, ocenite od 1 do 10 pozadino. Imate jebot. Ocenite, ljudi, pozadino, molim vas, od 1 do 10, ali iskreni budite. Znači, imamo bazen. Tamo, vidite ovaj deo, ova prostorija, to je sauna. Znači, ova prostorija, samo sekund, da pokažem lijepo, vidite to. Ferik, si srce Batonga! Suuu! Bra, ima priču! Ne znam koliko smijem da se derem, zato što komšije su malo zajebane, ali dobro. Čaju se! Si srce za Ferik sa Batongu! 100 euro još donira, ovo je nerealno. Jebot, ajmo na 20... Prosto sam vode, a tu je blizu struja. Ne, brate, samo ne da mi udari struja. Čitajte za Ferixa, brate, još 100 euro donira. 20.000 gledalca za 8 minuta, what the fuck, bro. Pogledaj šta radi, subscriberi, pogledaj ovo. Već smo na 613, za minut će biti 713. Nerealno, nerealno, nerealno. Ja se već oznojio, brate. Čitajte, brate, čitajte za Ferixa. I gde su sad oni dani? Kad me tuko Arpatradu, kad nam je bilo rano sve, od Australije do Amerike. Ljudi, jel dobro pevam? Iskreno mi reci, jel dobro pevam? Jel mogu ići od Zvezde Granda? Znaš kao, primjer ti dajem. Komši je mafija. Nije, ma kako? Ceko to. Moram, ljudi, da pijem neke vode, pijem piva.
Pogledaj šta rade subscriberi, ovo je nemoguće, ja nisam mogao da verujem, brate. 10 minuta streamam, znači ljudi, moram još da streamam 23 sati i 50 minuta. Za 10 minuta smo skupili, neko će reći, svi mi smaraš sa lajkovima, to nas ne zanima. Mene buraz nekako mi daje to neku dobru motivaciju, podršku. Od lajkova nemam ni dinar, bukvalno ni... Luka Batonga, 50 dana, kako nema piva, piva Batonga? Nema buraz, nisam uzao pivo zašto me smorilo, ali imamo moje, imamo Grey Goose vodku. Eto, svi mi se furao. Nije ljudi, to sam uzao zbog streama, mene boli kurac, ja pijem nekad vodku i od ona, kako se zove ona, najjeftinija vodka, brate. Znate, beše, kako se zove? Ratkapna? Ne, kako se zove? Goldi, kako se zove ona najjeftinija vodka? Antarktik? Apsolut vodka, bravo, ima priča apsolut vodka, ljudi lajkite svi stream, ajmo, ajmo, 16.000 lajkova, idemo brzinski na 20.000, razvalite. Gde sam, brate, preselio sam se u kuću s bazenom, pravit ćemo ludnicu, pravit ćemo šuva piva, brate, nema piva, ali jebi ga. 713 subscribera, bravo, gledaj ovo šta rade subscriberi, pogledaj, ovo je nevjerojatno, gledaj ovo, 716, gledaj ovo, ajde, udarite subscribe. Ko se subscribe dobija pozdrav, pred 20.000 gledalaca, malo gledalaca, nešto, šta je ovo? Luka Batogić, hvala na 50 dana, kako nema, hvala ti puno, Slađana Stojković, hvala na subscribe, Ivan Mamuzić, hvala na subscribe, Uglješa, hvala na 100 dinara, stiže ekipa za Jarka, pozdrav, Jurica, hvala na 1 euro, Marine, hvala na 6 euro, pozdrav za Marine i Vanju, pozdrav, Ropač, hvala na 3 euro, svimi brate, najjači si, budi iznad njih i nemoj da ih komentarisati, znaš na koga mislim, seljaci su za tebe, samo pogledaj njihove zadnje slike i komentare za devojke, poz iz Hrvatske, komentare za devojke, komentare za devojke. Ne kontam. Mislim, hvala ti puno, brate moj. Normalno, kidamo sa streama. Evo, za 10 minuta 20.000 gledalaca. Realno, baš sam loš, brate, nešto. Nešto baš loše, brate. Ne znam šta je ovo. Baš, smešna je podrška, ljudi moji. Mislim, ovo, stvarno, jeste realni. Ljudi, ajmo brzinski 20.000 lajkova. Ajmo, ljudi moji, udarite si lajk. Ojo. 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 Pa, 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 pa. Kaže, će biti geđa, bit će, naravno, geđa, ne brinite, fake bazen. I to što je najče, ja ne mogu da verujem, stvarno postoje ljudi u četu koji... Opa, gle, brat, gle, brat, pipiva! Pipiva, brate, pipiva! Svi srce za Luku, Batongu, Barišić, pozdrav veliki za Luku, Barišića, ajmo, svi stavite srce za Luku. Kanada, 100 evra! Ma daj, nemoj mi se balati, burac! 100 evra, Kanada, burac, je li moguće? What the fuck, bro? A gledaj tu moju šta radim? Ajmo, svi udarite subscribe! Svi, braćo! Moram da streamim još 23 sata, to bože! Moguće ovo! Ja sam se priznojio, ljudi, ja sam se priznojio, braćo! Svi lajk, mi stream još 3000 lajka do 20k! Još 3000 lajka do 20k! Ajmo, prvi! Ljudi, znate gdje je kupne nova voda? Saguro, najlepša voda! Šalim se, Prolam je najlepša, Rosa je dobra, ali dobro i Saguro, brate. Znaš kao, pljuge, šta pljuge? Što nema Red Bulla? Da jebote! Znate zašto nema, a znate šta ima od energetskih pića? Gledajte sad ovo, ljudi moji. Gledajte sad ovo. Nema Red Bulla, ali će ovo simulirati Red Bull. Hong Kong! Inače, ovo je iz Lidla, energetsko piće, jebi ga veliki pozdrav za Lidl. Nadam se da će me jednog dana sponzorisati, zašto realno zaslužuju ovakvu reklamu. Radić, hvala na 2 euro, pozdrav od Radića, brate. Svi srce za brata, ajmo ljudi! Još 2 lajka do 20. Pivam Batonga sa 50 CHF, kako se zove CHF ljudi beše? 50 franaka, brate, a? Tompus, jebote. Goldi, zaboravio Tompus da uzem. Znao sam da ću nešto zaboraviti, ljudi, bukvalno kad sam krenuo stream, rekao, 100% sam nešto zaboravio. Dobro, Tompus nije ni toliko bitan, ali bila bi fora da se zapali Tompus. Iskreno, bila bi fora. Čak, postoji šansa, a de, imaš probno jebik. Nema veze, nije toliko baš bitan to, ili jeste, a, pišite komentare. Hoće li biti druge majice? Biće crne i bele, ima priču, znači, evo vidite, 11. februara izlazi u prodaju, biće sajt za majice, biće Instagram profil, a znate šta je iza? Sam ja vama pokazao ljudi šta je iza, pogledaj ovo, molim vas pogledajte ovo. Pozdrav za brata Sajfera! Co bože! Uvijek dana na delo karneva, parara! Lajkite ljudi stream, još koliko subscriber, još 40 subscriber do 344.000! Pogledaj kako su znojeva. Ovo su bazeno, je neko napisao da idem po topusu, ćeš da nađem. Imamo nek radnju u blizini. Pa ajde. Ti topus. Ajde. Bravo brate, bravo brate! Imaš para? Imam. Bravo! XD 50 euro, ljudi svi srce za braću, ajmo, bit će topus! Pa ako hoćeš idi mojim autom, da te spusti policija 200 konja. Topus Antoni Montana, bit će brat, tad, bravo, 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 bravo. Bit će ljudi Topus, mora se Topus zapaliti, ima priču, brate. Ne volim cigare, ne volim ništa što se tiče, nargilu sam ono nekad, jebi ga.
Ali Tompus je, brate, meni, nemojte pušiti Tompusa, ali samo kažem jebi ga. Okej mi je jednom na svadbi, kad idem na svadbu, pa znaš ono. Svi srce braću za vrata Kanadu, 100 evra donirao. Hajmo svi! I opet se sjećam aprila, jedne ptice slavljeni krila. Ljudi, svi srce za vrata Kanadu, ja sam prezvan, nije mi dobro gledao. Ovo je ludilo. I prešli smo prvih 1000 subscribera u streamu! Ne duzem vode, brate, znači moram duzem vode. Ljudi, sam ugo najjača voda. Milica stoje, ne, sve mene stoje, kako sam ja bezobrazan. Mislio sam, brate, ja sam napio od hajpa. 10 euro Milica, ljudi, respekt, skoči u bazen. Brate, bazen nije pravi. Tony Montana, to može. Lajkite, brate, stream! Ajmo! Samo da me komšije ne zezaju zato što se puno derem. Svi mi najjači pozdrav, brate, bit će Tompus. Problem najjača voda, iskreno da, problem je prelepa voda. Prvo, brate, sjećam se kad sam prvi par puta probao problem vodu, bukvalno ono rekao, fuj, šta je ovo? I onda kad sam vremeno, baci se u bazen, polako, brate, polako, čekaj, sad ćemo, ljudi, ko se subscribe, ja sad ozbiljno vam kažem, dobio pozdrav, evo, Aco Gaming, Switch, Todor Mladenović, Davor Ivković, Ognjen Milić, Morki, Acke, Andrej Stefanović, Mihajlo i Radonja. Znači, ko klikne crveno dugme subscribe, dobio pozdrav, vidite šta rade subscriberi. Kanada sa 100 evra, samo sekunda da imamo da pročitam, au, brate, ovo ja ne mogu da vjerujem šta se dešava, majke mi, pogledajte gledalce, pogledajte lajkove, 20.000 lajkova, mi smo za 2 minuta uspjeli 10.000 lajka. Ja sam bukvalno godio, rekao iz prnje, rekao, brate, možda uspijem za minut 10 lajke, to sam se zebao, mi smo za 2 minuta, svaka čast. Kanada 100 evra, puna podrška za tebe, brate, samo napred, nemoj da te prozivke smara. Pozi iz Albert Kanada, pozdrav, brate, Kanada, hvala ti puno od srca na 100 evra, 20, to, bože, ja mu smanjujem. E, zaključujem to, dobro. Bravo, bre, bravo, ima priču. Svi srce za brata, milja 7, hvala puno, brate, mo. Je, je, neće, a? Aj samo lagano, da. Na traci je zimi, kako ti se čini. Aj sada me snimi. Po kafanama, karneval! Svi srce za brata! Ja ne mogu da ver... Čekaj, Felix! Felix je 100 evra, brate, ili moguće ovo? Felix još 100 evra dobiro! Ja ne mogu da verujem, brate, što je ovo? Ljudi, svi srce, braćo! 20k lajka, bra! Ej, da mu kažem da uze Red Bulla, a? Malo Red Bulla, čekaj da dozvem Goldija. Hajde, uzet ćemo, brate, Red Bulla. Ljudi, moram reći nešto da sam jako malo spavao. Znači, ja okunevam se. Bukvalno ću vam kasnije reći kako sam malo spavao po sat, dva. Nuni, brate, donira 50 evra! Nunara, moj lepi, Nuni! Baš mi je žao. Ček samo sekund, Busi, user Busi, što je Goldenito Busi? Verovatno nazvao devojku da priču s njom. Hajde, vidjet ćemo. Ljudi, lajkite svi stream. Nunara, brate, došla sa... E, uzmi jedno 5 Red Bulla. Uzmi to, batong, ajde, ćao. Ljudi, Nuni, brate, ovim putem hvala ti puno na 50 vrića. Žao mi je, brate, što nisam došao na taj festival da se, brate, ono, popije malo, da se zezamo. Ljubite, brat, hvala ti od srca. Ljudi, ajmo svi, like, braću, idemo na 30.000 lajkova. Nije mi jasno, šta ti nije jasno, čekaj. Simio će doći čudo u live. Brate, mislim, nažalost se desila ta neka skače hype. Idemo, braćo! Pričat ću sad ko će doći i zašto neko nije i zašto da. Tako da budite tu, sve će biti. Idemo, 20.000 lajka, idemo na 30. Ne bi bilo dobro kad bi ovi wannabe reperi pokušavali ponovno da probude nemiru, meni. Idemo, gledaj što nam... Felix, 20 evra! Felixe, alo, brate, si ti lud, brate! Felixe, alo, brate, neću da tepam svoju majicu! Felix, 200 evra, si lud, brate moj! To me zezaš, brate! Cro, sutra dođi preko dana, ljubite, brate, može? Brate, Felix, je li realno ovo? Felix, još 200 evra! A ne, njemu ide prvo donacija od 100 evra, pa će tek za 200 da se čuje za 100 gleda. Jebote! Skačem uskoro u bazen, skačem uskoro! Lajkite ljudi, svi stream, svi srce za brata Felixa! Ojoj, brate, čekaj da... Ja ne znam šta je ovo postalo, brate! Za koga skačeš u bazen? Ma, brate, nije do para, brate, skočit ću u bazen, ali... Hoću prvo, brate, da malo se ispričam sa vama, da se zajebao, pa ćemo onda skakati u bazen, pa će Tompus u bazenu kao Tony Montana! Svi srce za brata Felixa! Kakav lik, kakav batonga, e!
I opet se sećam aprila. Ljudi, nedelja 9 ili ponedeljak 9 izlazi moj najjači video na kanalu. Jel ste me dobro čuli ili niste? Ponovit ću. Nedelja u 9 ili, hladna voda, ili ponedeljak u 9 izlazi moj najjači video. E, samo to da kažem. Samo to i ja mislim da je dosta. Jevo. Evo, ljudi, od 1 do 10, rec, evo, nemojte... Dajte mi podršku, idem redovno u teretanu, ne hranim se zdravo, ali ne veze. Ocenite od 1 do 10 da sam se dobro napucao. Nisam kompleksaš, nisam egomanijak, samo vas pitam, ono iskreno, od 1 do 10. Jel ima priču? Jel ima priču, a? Čekaj. Jel ima priču? Jel dobro, a? Ne koristim ni pretuine, ni kreatine, ništa ne koristim, bukvalno. Ne kažem da je to loše, nego ne koristim, brate, ono, ništa od toga. Ne pijem bukvalno ništa kao proteinsko, kreatinsko. Znate šta samo koristim nekad? Što je jako loše, priznajem. Koristim nekad pre-workout. To jest ne nekad, svaki treći trening koristim pre-workout. To vam je kao da popijete 2-3 kafe, to je jako loše, tako da moram to da prestanem što pre. Ali eto, samo to koristim, brate. Smršao si? Pa je, što inače jesam, brate, malo, ali dobro. Lajkite ljudi stream. Ajmo, svi srce, 21.000 lajkova, bravo, ima priču, bre! Ojo! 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 Pa, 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 pa! Ljudi, ko se subscribe dobija pozdrav, gleda ovo, ja ne mogu da... 25.000 gledalca, ja bura za ono pričam, čilamo, zezamo se, hvala od srca, ljudi! Ne mogu da verujem, majke mi. Svi udarite subscribe, evo, ko se subscribe dobija pozdrav, Jakov Pro, hvala na subscribe, Nemanja Novotiti, Nexon, o, pom, brat, došao sa 20 evra, ima priču! Daniel Jovanović, Admir Konavić, Nemanja Gajić, 2 evra, Rapot, o, u šta se odeš? Ovo je nevjerojatno, ovo je nevjerojatno! Gde mi voda? Gde voda, pipio? Ljudi, pipiva, pipiva, udarite like, 21.000 lajkova, idemo na 30.000. 24 sata live, očekujem 50.000 lajkova, eto. Ali rekao sam, nije sad to nešto ni wow, bitno. Lajkite, braću, stream, mora voda, pipa ode, brate. Marko donirao 100 dinara, hvala Maro na 100 dinara, može pozdrav za Marka Juroša, ima priču, naravno, veliki pozdrav za Marka Juroša, hvala na 100 dinara, brate moji. Napucan si, hvala puno, svi pišete pokus. Ne ruke, duža koje, Nuni Batonga sa 50 vrića. Svi stavite srce za Batongu, Nunija. Eto, svi pišete, svi mi ti nisi dobar, ni s ovim youtuberom, ni sa ovim, ni s onim. Sa Nunijem jesam, sa Nugatom jesam, sa Goldijem jesam. Ima tu još dosta youtubera, Miloš HD. Ima dosta youtubera s kojima sam ja i tekako dobar. Tako da, eto, čisto da znate. Svi srce za brata Nunija. I Vanimi isto, Vanimi je Batonga. Mislim, Batonga i baka, Batonga i čoda nego, eto, ne znam. Lajkite, braću, svi stavim, idemo na 23.000 lajkova. Gle šta rade subscriberi, ovo je nemoguće, gle ovo, ovo je nerealno, znači šta radite ljudi ovaj, 300 i evo je Ferik donacija od sasvim prirodno, 200 evra, svi stavite srce za Batongo Feriksa, sad ću da skočim bazen, čekam samo Goldinito da mi donese tompus i da budem ko Tony Montana, i onda da pravite na TikToku ono, x Tony Montanas, au ne, Tony Montana je Batonga, ljudi nije fake bazen, nije green screen, gledajte ovo, evo brate, šta pišete? Ima priču, bre! Svi srce za Batongo! Ajmo, braću, ima priču, bre, a? 24 sata live, još 23 sata, 36 minuta moram da streamam. O, Bože, dobre! Ču sad. Kako si tugo? Jebote, ja mislim, ali iskreno sad. Kaže, gle, Roštilj. E, čekaj da vas pitam nešto. Čekaj, moram nešto da vas pitam i nešto jako bitno. Sad ću da vas pitam da mi odgovorite jer malo sam glup po tom pitanju. Svi srce za brati, idemo na 23.000 lajkova. Možemo te da usižim, kako je si dobro. Svi srce za Feriksa, Feriksa si normalno koliko doniraš pare, ti lud. Command V, a? Gledao. Što smo tužni oko je, možemo te da usižim. Gde su stari drugovi, da li je isto ko nekad, da se vidi pater, ne, hajde! Da skoči mi, ja! Neću još! Moram malo se kurčim sa mišićima, tekaj, baš senjak si mi, mora da obučem majicu, ja se kao kurčim to nešto, znaš kao? Znaš kao, kurčim se kao.
Neću još da skačemo, sad ćemo uskoro, veoma uskoro skačemo. Lajkite, braćo, stream. Dobrodošli u novi live stream 24 sata. Da, dobro čujete, dobro vidite. 24 sata ću da radim 24 sata stream. Wow! K'o da sam čuo nekog jebo, mamo? Kerla je. Uf, on je lep. To je Goldenito, verovatno. To može doći neko ubit će nas. Ivana, hvala na 1 euro. Aki Gaming, hvala na 1 euro. Ojo! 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 Fake bazen, jest. Bog igrici, hvala na 2 euro, Simi, pošalji Lanu, Lana, Nikola, hvala na Peki, hvala na 2 euro, Simi, pratim te od 2016. godine. Svi srce za brata! Ropas donira 5 evra, hvala puno Ropas na 5 evra. Ima priču. Oćeš u bazen, evo sad ćemo. Peki, hvala na 2 euro, Simi, pratim te od 2016. Volim te ko rođenog brata kojeg ni nemam, ali majke mi, sreća sam zbog tebe, ovo je tek početak, znaš, kao ljubite, brate. Hvala od srca, Peki, Batonga, hvala od srca, Tale donira 20 euro. Ljudi, ja ne mogu doći do priče, znaš kao, primjer ti dajem. I da, šta sam vas teo pitati, ali iskreno mi sad recite. Sekund, samo da prođe ovo donacije da vas pitam, ali iskreno mi recite. Bra, ima priču, majici izlazi 11. Stavi donacije od nule. Što? Što da stavim donaciju od nule, nisam skontao. E dalje, slušajte ovako, bio sam u ovome marketu pre sat i po vremena. Neko mi bio napisao u chatu, brate Simi, ne sme da stoji meso dugo u toplom. Znači, ovi će vapi, ove pljeskavice, jel... O, brat, donira 50 maraka. Jel, nije problem, stoji jedno sat i po vremena. Hoćemo odmah da stavimo da se peku. Pljeskavice će vapi, jel nije problem, jel nije ono, znaš, ugrožena vrsta. Tačno s 1000 eur. Alo, ajde, Nomi TV, sad ćemo polako Batonga. Tale, hvala na 20 eura, XD, hvala na 10 eura. Nije, a? Evo, ajde, šta ćemo, će vam pijet pljaskavi cilj kobacice? Ja se, ljudi moji, šta prvo da pečemo? Pogledaj šta sam uzao sve. Uzao sam i kobacice, pogledaj ovo. Šta prvo, ljudi, opa. Šta prvo da pečemo, ljudi moji? Čekaj da stavim glasanje. Će vam pijet pljaskavi cilj... Čekaj, start Q&A, start pool. Ja ne mogu da verujem koliko vas se čuče. 26.000 gledalca, to može. Ja ne mogu da verujem, majke moje, kakvi ste vi kraljevi. Koja je ovo podrška, brate? Koja je ovo podrška, čoveče? Ajmo na 30.000 lajkova, braće, ajmo na 30.000 lajkova. Samo da objasnimo par stvari i to je to, nećemo više. Će vapim pljeskicko baciti, šta prvo da pečem? Znači, ljudi, uzao sam roštilj na struju. Da, znači, bukvalno, sad ću vam reći koliko me košta. Što me neko zove neki 061? Ček samo da mu sjajim. Halo. Jeste. Ajde ništa, ajde, čekaj. Ja, brate, ko da čujem neko, ja zvati policiju, 100%. Mislim, nisi sustro, neko glupo da mi neko dolazi. Pozdrav, će vapi, šta ste glasili? Će vapi 68%. Amir, donira 20 euro u 0-0, najveća donacija. Au, donira si. Amar je 300 maraka! Čekaj, ovo je lik Relon! Ko je ovaj Amar? Ovo je neki. Čekaj. Amar, pro. Ovo je nemoguće. Ljudi, idemo, znači ovako, sekunda. Palimo roštilj, znači palimo električni roštilj, vidite, znači upaljen je, treba da sipamo vode, jel to mora ili ne mora? Kad će dođi Geđa? Geđa, brate, uskoro dolazi, može pozdrav za Vuka Obradovića, može jedno na spavanje! Lajkite ljudi stream, Jakiša hvala na subscriberi, šta rade subscriberi, pogledaj ovo, ovo ima priču, 344.610, ko se subscribe ljudi dobija pozdrav, će vapi Batonge, nemoj, mora voda, ja mislim da mora, a? Mora voda, a? Jel mora voda, brate? Ja mislim da mora voda, a? Mislim da mora, brate. Dobro. Pećemo ćevape prvo, bre, ima priču, a? Če da stavim glasanje, jel mora voda ili ne? Ne, električan je. Ne treba voda. Ne, brate! Fake roštilj! To može, mama je su fake! Dobro, to je fora, to sam skontao da je fora. Nikola donira 10 evra! 10 batonga, lepo rodi, jebi, uživaj! Eto, jebi, hvala ti puno, brate! Jel te... Čekaj, sam se ja sjebao što sam stavio vodu? Zapalit ćeš ga ako staviš vodu? Pa nije bura, sto ti je, brate, para! Para, da razumeš, gengoje. Idemo, prvo ćevapi se peku, znači ne kobasice, ne pljeskavice, nego ćevape, pogledajte, znači uzao sam XXL, ovo je ogromne, ja mislim da ovdje ima oko 20 ćevapa, tako da, ajmo, fake simi, ne, ja sam ljudi sipo, ja sam sipo vodu, brate, ja sam sipo, brate, jedrimo nebom iznad grada, sva moja braća pored
Jebik, e, čisto su mi ruke, čisto da znate. Ček sekund samo, moram da uzmem, e, stani sekund. Ljudi, svi su, kako se nisam sredio? Ljudi, svi srce za brata, ko je donirao? Ček, nisam uzo ove, a sam debil. Ček sekund, brat. Stani. Ujebate život. Lajte ljudi stream, ja se izvijam, mora sam da odem po ovo sve. E sam zajebo nešto, a? Je li dobro sve, a? Je li dobro, a? Čekaj, ne vidite ništa. Aha, vidim. Ljudi, mora vode, ne znam što pišete da ne mora vode. Ala su loši ćevapi, mislim nisu loši nego se raspadaju malo. Raspadaju se ćevapi, inače juneće, meso i pileće. Kako da stavim ćevapi ovako, a? Ljudi, sprećemo ćevape, batonga! Jako sam gladan, znači ništa skoro nisam ja, tako da čisto da znate, idemo drugi ćevap. Ljudi! Iskreno, prvi put pečem na električni. Ojo! Kad gađu dolazi, uskoro. Ojo! Po, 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 po! Ljudi, prvi put pečem, ja mislim, na električno. Ulje, kakvo ulje, ljudi? Kakvo ulje, čoveče? Nema ulje, nemojte pričati gluposti. Lajkte, vraću stream, tanjir, ma da, nisam ni uzao tanjir, ništa. Čekajte, polako, samo prvo da ispečemo će vape, pa će biti tanjira. Lajkte, ljudi, svi stream, svi mi skače u bazen. Sad ćemo, vrate, sekunda samo. Moram da pročitam donacije, čoveč. Bombomljena bulja. Mladlep! Mladlep skusat. BG! BG Ludgrad. Mama Bog Hurakan, Range Rover SVR. Treba bulja? Jel treba ili ne? Ako će fotku pozira. Treba polit s uljem. Ma čekaj da vidimo ka... Ljudi, da, ne, brzo, nemojte me zjebati. Prvi put pečem električni. A ne moramo ništa. Možemo ga malo. A ne, ni ulje, ja nisam kupio ulje. Lajkte, braću, stream! Hvala puno, Mile, Mila Štrbac na 99 dinara. Ne treba, brate, šta pričate, jebao slijed, a? Gle, ovo. Da, ne moraš, da. A, jevo ti, ja ne znam šta... Znači, GG, čekaj. Ja se peče dobro. Ala, loše radi, brate, ovo jako polako ide. Znači, bukvalno ništa nije zapeklo. Lajkte, braću, stream, idemo 30.000 lajkova već ima. Pa jeste realni, brate, već imamo 30.000. Evo, dobro, ima priču. Lajkte, braću, stream, ima priču. Tanjir za ćevape, sad ćemo. Kad dolazi, brate, like stream, treba ti ulje, zapalit će ti se rešetku. Treba si prokuvana voda tu dole. Stavio sam, brate, vodu, stavio sam dolu vodu, iako je dosta vas reklo da ne stavim vodu. Znači, ljudi, sad ćemo da vidimo šta mislite da će biti dobri ćevapi, brate. Stavio sam, ljudi, vodu, ne brinite. Vahat, hvala na 1 euro, Mati, hvala na srdje, svi skaču u bazen, sad ćemo. Dokom, hvala na 3 euro, pipiva, Evagdi, hvala na subscribe, Petar, hvala na 2 euro. Ivano, hvala na 1 euro, Borna, hvala na 066. Nikola, Čode, hvala na 10 euro, Botonga, hvala puno, Mateo, hvala na 2 euro. Izvinjam se, molim vas ako nekom ne pročitam donaciju, jer stvarno je ovo ludilo. Anonymous, Aman, Pron, 300 maraka, ne znam da je pravo, brate. Marine, hvala na 3 evra. Perix, Magde, Milan, XD, Tale. Hvala puno, braćo! Tako ti je zimi, kako ti se čini, aj sad da me snimi. Imamo i hleba, brate, imamo i hleba, ne brinite. Gledaj sad ovo. Pogledaj ovo. Imamo i leba, brate. Jel dobar leba, ljudi? Pogledaj, ima susama, brate. Jel dobar, a? Manje donacije. Čekaj, mene neko zajebava? Ovo skoro ništa, brate. Šta da stavim jednu pljeskavicu? Čekaj, brate, moram da stavim pljeskavicu. 30.000 lajkova, brate! Čekaj. Hoćemo da pijemo polako, a? Čekaj, stavim jednu pljeskavicu. Čekaj, kvako malo. Uuu, brate, bravo! Bo te ne, brate, evo, krenulo je! Krenulo je, Batonga! Bravo, ima priču, ulje. Spusti niže. Šta da spustim niže, Batonga? Kako misliš, šta da spustim niže? Čekaj, misliš ovaj kurac?
Izvinite ljudi na poslovanju, ne može to je do, ovako do jaja. Armin je hvala na 2 dinara pošalje. Mali na spavanje! Čizi, hvala na dvera. Voda se stavlja u roštilj da kad kaplje mast, da kaplje u vodu. Naravno, znam, stavio sam vodu baš zbog toga. Iako sam stavio glasanje, većina vas je rekla da ne treba da stavim vodu, a ja sam znao da treba da se stavi tako da sam stavio. Ja kao pametan postao. Ljudi, 30.000 lajkova za 33 minuta. Da li ste realni čovječe? Ja sam mislim za cijel 24 sata da dobude 50.000 lajkova. Već imamo 30.000, hvala od srca. Lajkite ljudi stream, jel vreme, iskreno pišite komentare, jel vreme da se otvori jedan lagan mojet. Jedan lagan mojet. Ajde u bazen, sad ćemo polako, imam priču! E, moram da zatvorim prozor zato što postoje mi ladno ovdje, iskreno. Postoje mi ladno, imam priču! Do jaja gajem, mislim. Do jaja gajem, gajem. Do jaja gajem. Imam priču! Ljudi, baš je dobra, a? Ovo je vila, ovo je bukvalno neka ogromna vila, brate, ogromna vila. Šimone, hvala na 1 euro, Marko, hvala na 50 dinara, Aman, prvo hvala, Dani, hvala na 50 dinara, Armine, Ivano, hvala puno, brate, na donacijama, nevjerovatnim subscriberima. Ludilo šta ćemo da radimo. Gledat ćemo auta, dolazi nam Gjeđa. Gdje si Juka, ba toga, veliki pozdrav za Juku, šaljem ti majice, brate, uskoro. Jesi rento gajbu? Jesam, ljudi, rento sam gajbu, ne brinite. Šta mislite, čekaj, hoće biti gostio, bit će, brate, Gjeđa nam dolazi uskoro. Ako ti neko izbrži, šta je sa starim stanom? Kojim starim stanom? Nisam to provalio, brate. Da li sam ja rento skoro neki stan? Nisam, bro, šta? Koliko je dubok bazen? Brate, nisam pitao ženu koja mi izde, ali bazen, brate, sigurno, dobar je, brate, iskreno, dobra je dubina bazena, jedno metar i nešto, brate, sigurno, ono, to jaja je bazen, ljudi. Lajkite, brate, stream, čudim, imamo priču, niko mi ne piše ćevapi, niko neće da me opomene da ja okrenem ćevapi. Ajde, ima, imaju priču ćevapi. Ja se nadam da će biti dobri. Ljudi, ćevapi polako dobijaju boju. Ćevapi polako dobijaju boju, ozbiljno vam kažem. Bravo jebote. Ala, to bre, napokon ješću. Znate koliko sam ja gladan? Od 1 do 10, neka 7, osmica bre. Može pozdrav, brate, čuj osmica, 10 od 10 sam gladan, nije mi dobro, ništa nisam da skoro cijel dan. E da, dosta vas pita ko će sve doći, znači ljudi, Gjeđa dolazi. Što se tiče, sad ćemo da pročitamo sve. Karneval, sa ranama, po kafanama, karneval. Ti bi trebalo malo ulja ili masti da da ukus. Aj dobro, stavit ćemo sljedeću, brate. Nemam mast, iako ja više koristim mast, ali ulje ja mislim da ima tu negdje u kući, nisam kupio. Znači, ljudi, bukvalno sam se uselio u ovu kuću juče. Znači, juče sam se uselio, hvala dragom Bogu, uspio sam, brate, i da postavim internet, uspio sam da povežem sve. Nije lako, iskreno, nije lako bilo ono sve to namještati, pa ovaj prvi internet ne radi, pa ovaj radi, nebitno. Hvala vam, ljudi, na nevjerojatnoj podršci, 26.000 gledalaca, 31.000 lajkova, svi srce za malo silu da ja sam. Pozdrav, braćo! Kad pesma izlazi? Čekaj, zna neko kad pesma izlazi? Zna neko kad pesma izlazi? Jedno čekaj, će vape, gladan sam, batonga mnogo. Tari, hvala na 2 evra, Vaka, hvala na 3 evra, pozdrav za mogu burazere i Smara Hođića, veliki pozdrav, Rene, hvala na 2 evra, nisi 2 donacije pročito, sad si pročito, to bože, pošaljane, ali nikad na spanje. E, to volim kad se ne ljutite tako na mene. Nekad mi se desi, nažalost. Pozdrav za Anel Nikis na spanje! Herga, hvala na Petra, Nikola čovjek, hvala na Petra, nauči me i ime, bre, jebem te Nikola. A, Nikola je ovde, a izvini, brate moj, izvini, molim te. Ljudi, jel vi čujete? Čuje se roštilj do jaja? Čekaj. Samo neću da izgore će vapu, brate. Dobro je ovo. Pušta krv je. Torba puna. Brate, da bolje će vapu. Mladlečku sad. BG Lut grad na mapu. Hurakan, Range Rover, SV. A, ljudi, svi srte za brat Simi. Wow! Ako će fotku pozira. Ja sam mislio da će biti živi, ali lepi su. Ljudi, jel vidite promjenu boje malo, a? Jel vidite promjenu boje ćevapa? Bra, bre. Idemo na 32.000 lajkova, svi srce za pljeskavica vidi. E, da, pljeska je ovdje gdje, bukvalno, čekaj, morat ću ovako, brate, stani. Pa nije loš, nije, bukvalno ništa skoro. Niče, hvala na treba pozdrav za Bosnića. Ljudi, gledat ćemo auta, bit će sve ludilo, ne brinite. A ja mislim da je vrijeme stvarno. Ajna. Dobro, a neće da smaram toliko puno s lajkovima, ali ajde otvorimo polako mojet, a ljudi moji, hoćemo da otvaramo polako mojet. A čekaj, prvo, a bolje prvo da se najdem, pa onda malo da pijemo, a? Stavi još vode! Bravo! Svi udarite ljudi, subscribe, idemo, gle što raste subscribe! Ko subscribe dobija pozdrav, Neški, hvala na subscribe, Lazar Pro, Samre, Oran, PUBG, Club Voki, hvala puno na subscribe, udarite svi subscribe, braćo! Mora još vode da me udari struja! Ojo! Evo, ljudi, stavite.
stavio sam još vode, znači da ne bi sjebali roštilj. Šta mislite, koliko sam platio ovaj roštilj? Iskreno, nije skup. 4000 dinara me košta ovaj roštilj, brate. Otvori jebote moje, evo sad ćemo, brate, samo... Mislim da prvo treba da se najdem, iskreno. E, treba mi, bre, tanjir negde da stavim, brate, gang. Kaže, nije fake, pogledaj kojem biznes najveća donacija 0-0. Brate, Amire, znam da je fake, nemoj da sereš. Znači, ljudi, evo, lik kaže da će u 0-0-0 biti najveća donacija. To je fake, jer Bitcoin... Ojo, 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 po, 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 po. Ima priču, ćelapi, ćelapi imaju priču. Imaju priču, ćelapi, bravo. Ojo, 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 ojo. Ljudi, samo sekund da donesem tanjer. Kad izlazi pesma, da li to neko zna kad izlazi pesma, braćo? Samo da donesem tanjir, a ću da... srce, braćo, evo ih, tanjiri. Lajkite, braćo, stream, ne mogu da verujem kakvu podršku mi dajete. Simi, treba ulje, ne vode. Ne, brate, treba. Simi, u 2.00, 15k donira. Pokaži, ovdje ne hvala na subscribe, Luka Blažić. I da li dolazimo do brojke, 345 već. Omegle, bit će polako, čekajte, prvo da jedem, ljudi, gladan sam. Mnogo sam gladan. Samo sekund. Čekaj, gdje da stavim šta, brate, mnogo sam gladan. Nemojte zameriti, ljudi, baš sam gladan. Simi, glavni NPC. Tako je. Iskreno, ja sam. Okej. Okay. Au, brate, šta je ovo? Lajte, brate, stream! Gego, hvala, dvajna. Če da ima racu, zato ću rapi. Da vidimo, ovaj prvi. Au, nije još. Čekaj. Ovaj drugi, onako. Skoro pa su gotovi ću rapi, brate, ja mislim. Skoro pa su gotovi, brate. A? Ljudi, šta vi mislite po boji? Vidite da dojane ili ono? Čekaj, da imamo pljeskavicu, brate. Au, pljeska skoro ništa, ne mogu da verujem. Kako ovako, brate, a? Marko Ilić, hvala na 2 evra, Patrik, hvala na 2 evra, Stefane Talić, hvala na poziv futoga, veliki pozdrav za futog, Mrka, hvala na 100, Marković, svi pošalji Lanu Kargabon na spanje. Kargabon! Kargabon! Znaš kao, primjer ti daje. Like ljudi, stream, Geđa uskoro dolazi, ne brinite, Simi, jedi, evo, sad ću, brate, samo da ih ispečem, ali još 2 minuta u bazenu. I, znači ovako. Ne znam šta ću prvo, o to odmah dan kažem, ne znam od euforije, ne znam šta ću prvo. Znači, ljudi, imamo i da pijemo, imamo da se zezamo, omegle, svašta, svašta, ne brinite. Kada će vapi, evo sad će biti gotovi, čim pojede malo, onda ćemo... Ivan donira 10 euro uskoro live na YouTube, zaprati me, hvala puno Ivane. I onda otvaramo mojet. Otvaramo mojet, inače ljudi, samo da kažem, Geđa ne sme da pije, to odmah da znate. Dete, bro. Mora još ovo, primjer ti dajem. Ivane, hvala puno, na 10 euro smal, hvala na 5 euro, pozdrav Simi. I hvala bratu Pomu donirao isto, jebote, iz njega sam zaboravio da pozdravim. Desi, Goldenito, jesi živ, evo ljudi, ko... Je to Goldenito? Goldi, brate, ajde da ti otvaram prozor. Šta mislite, ljudi? Ej, da, pomfrit sam zaboravio, jebote led. Znao sam da će nešto zaboraviti. Znao sam. Je to Goldi, brate, će doći sad, a? Ajde skoču u bazijom, polako ljudi, prvo da jedem, pa vidite, ajde pogledajte molim vas ovo. Znači još 23 sata, trenutno streamujem 42 minuta, znači još 23 sata, pa skakat ćemo u bazijom, kupat ćemo se. E, jel znate šta je tamo, jel sam vam rekao ljudi moji, jel znate onu prostoriju? Sauna, da, primjer ti dajem, ima saune, tako da ićemo i u saunu, znate, jel sam ja vama tu ikada pričao? E, hleba imamo, znači, najbolja stvar, propali si mi, pa jeste, realno, ja sam propao. Najbolja stvar, kada ste mamurni, sauna, verujte mi, odmah se otreznite, odmah. I kiseli krastavci, to sam čuo, ne znam, to mi neko rekao, skoro kiseli krastavci kao da obrazom mamurluk i sauna. Eto, malo saveta od mene, naravno i puno vode i svega. Niđa, hvala puno na 2 evra, a u što je donacija? Tari, hvala na 2 evra, Miloš, hvala na 2 evra, može pozdrav za Lepka, volim te, pozdrav za Lepka. Ljudi, 345 subscribera, što... Simi, evo da dolazi. Čekaj, svi mi zađi napolju, čekam te. Co, bre? E, ti si! Ti si bilo, ne? Neko da idem, ti su dola, Bitcoin. Če? Če? Ajde, NPC. Evo ga, fake donacija, samo sekund. Jopa, hvala na subscribe, evo ljudi, batong. E, su dobri će vam. Ljudi, krv ide iz ćevapa. Aj, molim te, pokaži. Gdje? Pogledaj.
Pa to maš. A što staka? I to će ja morat da pojedem. Ljudi, lajte stream, ćevapi uskoro gotovi, ćevapi uskoro gotovi. Nisam našao, brate, Red Bull, nisam našao. Leon Dejanović C, šta C? Jo, pa hvala na subscribe, pljeskajte, jel dolazi Čoda? E, da, što se tiče ljudi Čode, ja sam njega bio zvao. Znači, nemojte mene, molim vas, kriviti kao je, nisi ga zvao. Ja sam ga zvao i slao sam mu poruku na Instagram pre par dana, e, brate, vidi WhatsApp. Nije mi odgovorio nigde, nemojte njega da hejtujete, nemojte mene hejtovati, nema potrebe ni za čim, zvao sam ga. Jebi ga, ništa, ono, GG. Nisam dobio odgovor, nema veze. Lajte, braću, stream, idemo na 33.000 lajkova! Evo, ljudi, Topus, Tony Montana uskoro! Dene, hvala na subscribe. Pod kralju može pozdrav za Kozar Bronx. Pozdrav, brate. I opak, hvala na 3 evra. Miloša, može? E, aj, dođi da jedeš za... Marijana, hvala na subscribe, Zuptović. Ljudi, udarite subscribe svi, braću. Idemo na subscribe. Idemo na te... Ko klikne crveno dugme subscribe? A znam da dosta vas nije. Dobija pozdrav. Ajmo, udarite ljudi svi subscribe. Udarite like. 32.000 lajkova samo. Ovo je smešno. Petar, hvala na 066. Simi, još više Geđu na R9 frizuru. E, jebote. Zaboravi. Zaboravili smo... Teo sam da ga šišam, da. Nema mašinicu. Puj, jebem ti. A cro možda ili neko da mi donese od drugara. Ljudi, teo sam Geđu da šišim, teo sam Geđu. Čedaj mu će vape! Bumnjena bulja, mlad lepsku sad, BG lud grad. Imam ambo kurakan, Range Rover SVR, pored mene boginja, ko će fotku pozira. Čedaj mu pljeskicu, ljudi, treba dosta vremena da se speče sve ovo, ne znam. Baš treba vremena, ovo je električni roštilj, mnogo sporije. Znači, mnogo je sporo ovoj električni roštilj, brate, ne znam šta je. Ako sam ja danas subovo i nema poz, idem dalje. Ognjene Kljajić, eto, dobi si subscribe. Gojko, hvala na subscribe. Lemi, don't kill, only fishing, hvala na subscribe. Vanja Evdiveljić, Vukašin, jedan klik, aim. Ko se subscribe, dobija pozdrav, ljudi, like the stream. Miči će vape, ili su gotovi ljudi će vape? Kaže, pljeskavica izgorela. Nije, brate, nije ljudi pljeskavica izgorela. Bukvalno pljeska se najmanje ovdje kuva. E, da, ovaj fake donacija, samo sekund. Da, ovo je neki kid. Samo sekom display. Da, evo ga. Hvala, brate, na 300 evra. Znaš ka? To, bože. Lajte, ljudi, stream. Idemo, pozdrav, brate, Makos. Sibi, ja sam se subo. Ju, kako je vruće, brate, ćevapi. Nadam se da su dobri. Inače, ljudi, iz jednog marketa, verovatno i znate kojeg je. Matej, hvala puno na 5 evra. Da ih polako obaram, a? Šta mislite, ljudi moji? Nije, moram da sipam još vode. Moram još vode da sipam. Znači da, gotovi su, uskoro će vapi, ljudi, lajkite stream. Udarite svi subscribe, udarite like. Samo sekunda. Evo, sipamo vode dosta da ima, da ne sjebemo roštilj. Inače, da, ne znam da sam vam rekao, 4000 dinara sam platio ovaj električni roštilj. Simi, pojačaj me. Lauro, koja je legenda? Gotovi će vapi, kad ćeš se kupat? Ne znam, brate. Neću se kupat 24 sat. Neka se peču još minut dva, evo ljudi, može. Znači, trenutno je 10.47. Nek se peku još 3 minuta, može? Još 3 minuta da se peku. Nadam se da neće izgoreti, brate, a? Jebote, dosta su se oni već ispekli, brate. Ja se, ljudi, bojim da ne izgore. Ova pljeskavica se u životu neće ispeći. Jebem ti pljeskavicu što sam je uzao. Dobio si sub, hvala puno. Kako rasta subscriber, šta je ovo? Datski, hvala na subscribe. Jan, hvala na subscribe. Hvala puno. Ko je donirao, ljudi moji? Šta piše ovdje? Ni ne vidim lepo. Ko je ovo donirao? Čekaj, Batonga neki. Zove se Raham Kusni. Hvala puno. Boka, hvala na Jero. Lovro, hvala na Jero. Ljudi, lajkite stream, subscribe-ite se i idemo na 35.000 lajkova. Aj, poz za Kostu, poz za Kostu. Skini 300 evra sa donation goa. Da, moram da skinem ta budala fejkovala. Jebo mamu, da, to me nervira. Bra. Donešem gola, da, morat ćemo to da rešim. Aj, to ćemo rešiti uskoro, rešit ćemo to uskoro. Imam to da skinem još 300, ali ne bit. Aj, sad ta budala stalno dojera bitcoinom, debil. Lajkite, ljudi, stream. Je li gotovo ovo? Još 2 minuta, ajde, još 2 minuta nek se krčka. Biće, brate, izgorlići će vapi. Rentov će vape. Simi, samo cesni, ako je krvavo, onda još ostavi. Pa Godinito je prošao i rekao da su krvavi. Nisu, brate. Dobri su. Pa šta i da su krvavi? Nema veze. Kriza je, brate. Šta ima veze ako su krvavi? Napravi kao stur, bit će, braćo. Ćevapi imaju priču, desi po toga, pozdrav Marine, ljudi, ko se subscribe dobija pozdrav, ajmo da pozdravimo ovako ljude, Dalibor Jovanović, Nikolina, Bogdan Trajković, Pravci Sveta, Petar. Pozdrav, brate, gde je Geđa, skoči to piće, skloni to piće od roštilja. Što, brate moji, znači ljudi, ovo su sad kao neka pića, znaš, kao zanimljiva. Svi mi što nisi pročito moju donaciju, pozdrav, brate.
Nisam ni vidio. Simi, imam adres... Zove da manemo, da pravimo zebanciju. Pa, brate, zvao sam neke, ajde da kažem po znacima, navodnike fanove, ali sutra dolaze. Sutra preko dana dolaze. Zato što već sam sad organizovao ko će da dođe, ko neće, razumete. Brat, gle ovo! Almatos, hvala 22 evra. Cane, hvala Petre, ali ima dosta za majice do Nemačke. Ima! Ima, države, elektrunije imaju, brate, dostavu. Znači, ne brinite. Čikavac, hvala na Petara, možeš li dodati na Instagram bakir.27 i potriti bakira Pljakića. Veliki pozdrav bakira Pljakića. Niksa, donera Petara, pozdrav iz Savonskog sela. Pozdrav za Savonsko selo. Hvala puno na 5 evra. Like te, ljudi, stream. Like te, brate, stream. Molim te, pročitaj moju donaciju. Pozdrav, brate, pročitat ću. Čekaj samo. E, je li 50, brate, još minut. Čekajte tamo da skloni moj donation gold, da ne kvari, brate. Mislim, ono, bez veze da ne kvari, znači, ljudi, trenutno ima, koliko da oduzme? 300, a? Če, samo sekund. Samo sekund, ljudi moji, samo sekund. Hvala puno, samo sekund, koliko da oduzmem? 300, a? Da, 600, nisam oduzao onih, da. Sime, ću doći crni čerak. Nažalost, ne zato što oni imaju nastupe vikendom, oni ljudi imaju nastupe vikendom, znači 600, da, rip čoda, nije. Samo sekund, braćo! Begevu grad! Če vapić izgoreti, to može! Samo sekund, donation goal. 6200 minus 600. Koliko je to, ljudi moji? 6200 minus 600. 5000... 5000... Zabavi mozak, imam trema, nemojte molite misliti da sam glup, trema, 5600, da, trema, brate, trema, jebi ga, trema, ljudi, pa pred ovoliko gledalca, brate, trema, end goal, 5600, dobro, samo sekunda, novi auto, goal amount, 20k smo stavili tako, 5600, ljudi, imam tremu, jebi ga, nemojte zameriti, au, će vapi izgoreli, to bože. Evo ga, stavili smo donation goal koji je pravi, jer ovaj lik je batonga fejkovo. Lajkite, braću, stream, ćevapi su gotovi. Ajde, ovako ćemo s prstima. Ajde, čistit ću mi ljudi prsti, ne brinite. Au, neki su izgoreli, brate. Malo su ljudi... Goldi, ajde, dođi da jedeš batonga. Goldi! To, Goldi umro. Ojo, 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 ojo! Ova pljeskica se nikad neće ispeći, 100%. Ova pljeskavica se nikad neće ispeći. Batonga, ajde da jedeš, e! Čuješ? Goldi! Pa što ti je, što radiš? Tu sam, ljudi, tu sam. A što si radio? A, ništa. O, Bože. Pazi. Gari, hvala, Jezvara. Ili može jedan pozdrav za familiju Blagojević Ilić. Veliki pozdrav za familiju Blagojević Ilić. Eto, pozdrav. Deste, ljudi! Deste, brateri, bre! Evo ga stigla Goldi! Ova pljeskavica, znaš koliko se peče? 10 minuta, gledaj ovo. Ništa. Ali slab taj rešo. Ljudi, uzeo je najgore rešo koji ću stojiti. Ljudi, inače, pićemo zebacijalo se, bit će zebacije, ne brinite. Evo ti, brate, tanjer tebi. Koliko ću moći pojesti ćevapa? Inače, ljudi, niste znali, ali Goldi mnogo jede, brate. Goldi drka. A naš kad najviše jedem? Kada odemo, popijemo ovo. Da. Znači, pojede 3 gilo sa lagano, 3 gilo da se pojede. Evo, 3, 4... 1, 2, 3, 4, 5. Pa ješćemo i druge stvari. Može, ajde. Druge stvari, šta ću da jedem, bazir. Auro Life, kanal subscribe, ljudi, ko se subscribe dobio pozdrav, ajmo. Dodaj lepo. Imamo jedno. Daj lepši. Ugljaj, pokaži teksturu. Do jaja, meni je do jaja. Ajde. E, malo će ovdje. Luka, hvala puno! Da. Luka, hvala, ne ceramo toga! Treba sad staviti nove ćevape, ko će, brate, peći? Luka Ivanić, hvala na zesu sve, pozdrav svi mi legendu iz Hrvatske, pošalji Grgović Lukovića, Grga Suković na spavanje. Hvala puno, brate, Luka. Cepi. Pa joj nešće, brate, da stavimo. Ljudi, što najviše volite da jedete u ćevape? Nismo uzeli Luka. Čemu fake donacija, viš? Ja sad moram opet da brišem, jebem ga usta. Ne, vezi, nemoj to da radiš, brate, ljubite, brate, evo, kad te zamolim, evo, molim te, brate, karma iz beach, nemoj to da radiš. Što to radiš, ti da sipam? E, da, možeš cepi, malo više. Opet ga sjebao batonga ovaj. Lajkite, brate, stream! A čekaj, nije sjebao. 5600, jeste. Ne, jeste, 5600, 500, jeste, bre, a? No nije. Jeste, jebem ga usta. Lajkite, brate, stream! Svi udarite subscribe, lajk, ajde da probamo kakvi su ćevapi. Da probamo kakvi su ćevapi.
Iskreno nisu izgoreli, dobri su, dobri su. I kad si krenuo da ih praviš, pre koliko otprilike? Koliko im treba vremena, ne znaš? Evo ljudi, recite, kad sam stavio prve ćevape? Dobar tek, hvala puno, izvinite što o tome možemo pričam. Dobri su, aha. Ovo iskreno, pa svinjski i goveđi. A znaš šta je fora? Pljeskavica dosta deblja, pa zato su tako dugo. Darko Seković, hvala na sve, ljudi udarite svi subscribe. Uuu, brat, ima priča ose. Ja, hvala. Koliko se peklo? 20 minuta. GG. Opasno. Da. Već kad budemo pili, pošto 100 će vama. Da. Brutalno. Do jaja, već. Nismo trebali pljeskavice, vidi kako su debeli, neće se nikad ispeći. Najkad brat stream. To će za Benny. Nažalost, nisam uzao kjera za kuću sa bazenom. Ali nije kasno, možda sutra preko što ga uzim, a ljudi moji. Šta tajmer? Aha. Tajmer je pocao Bože. Gde? Eto je. A ne da ga se minimizuješ, više da se zapuca. Ima priču. Vladimir Kalanička, opa, vrlo da idem 20 maraka, bravo. Da. Torba, torba, bombom njena bulja. Mlad lepsku sad, BGL od grad. Mambo hurakan, ružo u Brazija. Torba ne poginja, ko će fotku pozira. Gdje ću uskoro dolazi? Prijatno braće, hvala puno. Hvala puno, majke, mnogo smo gladni. Još smo pojeli pola kila hleba. Još sam ja bio u fazonu, da li da uzem još hleba? Još sam ja rekao, da li da uzem, rekao, ma ne znam. A ima pa još jedan. Uzi onaj najgori, onaj tvrdi što udariš i gotov si. Lajkajte braće, stream, idemo na 35.000 lajka. Do jaja. Ja me duzu uskoro. Nemoj. Lajka, kada nas stiri pošaljene spajanja, Acu, Bankir i Lazu, Ploha. Pozdrav braće. Otkriš taj me duza. Natkuno, a znaju ljudi? Pišite ljudi, da li znate što znači Meduza? Neferiksa, brata. A moguće? Ovo donacija će tamo u 0-0 izaći, prijatno momcu. Je 0-0? Je 0-0? Feriks donira 100 evra, kaže! Nisu ti skoče Feriks! Svi ljudi za brata, to je 100 evra, bre! Bravo! I opet se sjećam aprila, jedne ptice slomljeni krila, a na polju ništa se piše, pa za to uzdiše. I gde su sad oni dani, kad smo bili nasmejani, kad nam je bilo ravno sve, od Australije. Pišite komentare, Ferik se rato sutra dolazi. Jeskari! Feri, brate, ugasni. I kad popiš, svaška se priča. Da. Samo ljudi, samo čekajte da popim. Što si tekao? GLS. To je najveći porak. Već. Šalim se. Zera, hvala na prijatelja, možete pozdrav za moje debele drugare, Novu i Tarika. Pozdrav, Ferik, ljudi još donira stvarno kontakt. Što znači njemu, on je rekao kao 0-0 će znači donacija, a 10.50 je sad, kako... Kontakt nije. Feri, još 100 evra, brate! Čekaj, da si učin ona donacija od 5.50, jesi mi jedan uz kontakt? Ne vraćaju se prošle godine. Svi sredite za batongu, Ferik, sa ljudi! Kad svetlo nestane. Ja osjetim da su tu, svrate mi u prolazu. Adi, brate! I opet se sjećam aprila, jedne ptice slomljeni krila. Ona po ljudi što se piše. Svi sredite za braća! Ljudi, još 23 sata, to može! Nigde su sad oni dan.
Da stavimo još ćevapa da se peku. Hoćemo još? Znaš šta je fora? Sada krenemo. Ojo, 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 po, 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 da krenemo polako da pijemo, stavimo ćevapčiće, pijemo i onda has. Torba puna, ljudi pišite komentare. Bombnjena bulja, mlad lepsku sad. BG Ludgrad. Mambo hurakan, Range Rover SVR. Pored mene boginja, ko će fotku pozirat. Kaže ušao Feri u top, tako je ljudi moji. Ojo, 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 po, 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 po. Feri još 100 evra, jebo mamu, je Feri još je zravan buraz. Feri još 100 evra. Uvitalna nadjela, korna man, sarana man. Eri, brate! Još 23 sata, to moram! Jel moguće ljudi ovoj feri, iskreno? Uvitalna na tijelo, karnevan, karnevan, saranama, po kafanama, karnevan, uvijek na namalu i marama, karnevan. Aj, po toga ja hoću da krenem da pijem, malo, da znaš. Eto! Ale! Idemo! Bravo! On prstom okreće! Okay. Vraćaju se prošle godine i samo ponekad kad svetlo nestane ja osjetim da su tu svrate mi u prolazu i opet se sećam aprila jedne ptice slomljeni krila a na polju ništa se kiše pa za tobom uzdiše ljubi, svi srce za brata Feliksa čovjek je donirao milijone, brate Feliks sve je donirao 1000 evra ovo moguće uskoro, Geđo, uskoro, uskoro od Australije do Amerike Ivane, hvala Lera, šalik za spanje. Dimitrije, Peri, hvala, mame mi hvala. Docu do Ivana Dentara može poslati daki p, podru, daki p, podru. Izvinjam se, ljudi moji, izvinjam se, molim vas na podrigu. Faris, hvala na subscribe, Nino, hvala na subscribe, sipaj vodu. A ja mislio, ja čitam komentare voda, rekao, ljudi brinu na nas da popijemo vode. Da. A vi pišete za ovo, ali dobro, svakako i to je do jaja. Bravo, ljudi moji, do jaja, do jaja. Inače, ljudi, ja mislim da će svi mi ovo biti najče. Neće se od donacija ništa. Redom po EBK na upara na mi po vire, beri slobodno mogu otkaz dat, ne bi bilo dobro kad bi ovi wanna vire, beri Bog zavoli, bolo možda probude, ne miru meni. Mojeta. Odma, mojet. Kako ćeš otvorit, treba otvarač, jel? Ne, viš da imao EBK. Gigi, nisam nikad. Ljudi, da li je vreme da krenemo malo da pijemo? Malo. E, sad dosta vas će reći svi mi zašto pijete. Pa, brate, malo sprdnica, 24 sata live, da bude. I viši fake donaciju, evo. Evo. Koliko da izbrišem? Koliko donira batonka? 200. Znači, ljubite brat, zamolio bi te još jednom, molim te, nemoj to da radiš. Aj, molim te, kad te molim. Ako nećeš, da, znaš, ono... Sin i ja smo baš malo spavali, ljudi, znači, bukvalno, ono... Svaka čast ako izdržiš iskreno, brat. Razumeš? Da, znači, ljudi... Znači, morate da bacim slik. Ljudi, je li okej da kasnije malo odspam? Tipo oko 9 ujutru. Znači, tek da. Za nekih 10 sati, je li okej da odspam jedno 2-3 sata? Vidjet ćete mi iza, stavit ću krevet neki. Ali... Otvore majone si bacio. A zato što ne ješ da spavaš. Ovo odmah je vas. Nije, pa ne zatvoreno je, zatvoreno je. Da, zatvoreno, baš. Baš. Kaže, nije fake, ono vam ono dalazi, prizivanje. A šta, nisam skontao, šta Ferix, brate? Kad će ome TV, kaže. Ome TV sutra, znaš kada? Nije, bit će, brate, polako, ljudi moji. Mame, mi hvala na 2 marke, reci Nino na spavanje. Nino na spavanje! Miljane, hvala na 2 evra, Miljane, hvala na 1 euro, Šalim, hvala na 2 evra, Desi, Šalim, pa toga, moj moderator. Ivane, hvala na 2 evra, Šalik na spavanje, Dimitri, hvala su ministra, Doci, hvala na 10 evra, može pozdrav za Daki, pt, sobi, pozdrav. Luka, kada je? I Ferikse, ljudi, ja ne znam, ajde stavite još 3 srce za Ferikse, a može?
Ferik 100 evra. Ništa nije napisao, Njegoš hvala, Ferik 100 evra, mislim da sam se zaredilo donacije, kakav, hvala ti puno Ferik, ne znam kako da ti se zahvalim sutra, brate, moraš da dođeš jebate. Luka Ninković, hvala na Skype. Jebote led, krećemo ljudi, jel vreme da se otvori moet? Okej, okay, moet. Ne sam da ga mučka. Jo, pljeska će se biti crna. Izgoreće ljudi na kraju ova pljeska. Čekaj. Hvala. Ovako, GG. E, ja sam rekao za tamo. Šta tamo? Ja sam sauna, sauna, sauna ima ljudi moji. To ćemo na trežnje. Ko se napije baš do jaja, odme ide u saunu. Znači, ljudi, sauna nam je jako dobra zato što se odme otreznimo, brati. Tajmer, to bože. Opet naravno. Ja se sjebem u pičku. A zato što ulazim na Streamlabs. Da, da, da. Lajkite, braćo, stream! Ko se subscribe dobija pozdrav! Idemo, znači, brzo, brzo udarite subscribe, braćo! Znači, ko klikne subscribe, crveno dugme! To bože, NPC. Da. Ja, vreme da se otvori moet! Ljudi, pišite komentare i lajkujte stream. Gde je Stevica? Stevica i ljudi kod kuće igra Fortnite, tako da... Zubi da je bo, bo, bo! Pljeskavica, tajmer, hoće ova pljeska se pečemo. Peče se sat vremena. Idemo, ljudi moji! Najgora pljeska. Otvaramo moet batonge! Biće hype, ne brinite ljudi, morali smo da jedemo, da napunimo energiju i ako će lapa kad god pojede, meni se spava. Tako da, rip. Prispavalo ti se? Put, nije, ali uvek mi se... Otvori malo na keep top one. Može, radi hype, radi hype. Može, može, ljudi, da, mnogo je vruće, roštilj radi, znači nemojte je odmah, znaš, biće hype, biće ludilo. Zaljubila sam se u Gedžu. Opa! Ljudi, Gedža dolazi veoma uskoro. Znači, bukvalno svaki čas može da dođe, tako da ljubi vas, brate, Gedža veoma uskoro dolazi. Gedža neće piti, to ono da znate. Stavi pare u bazi. Gde je onaj kurac što sam uzuk? Gamani Gan. Da, je tu? O, buraz. Koliko stvari imam, daj da nađem. Gde to može biti, burazeru? 30 kesa imamo šta smo sve doneli u novu gavu. To je u kineskoj radnji smo kupili. Da. Stavit će vape u frižider. Da, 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 aj staviš ovo u frižider. To za ferija, mani gami. Aj stavi ovo u frižider. Jel imaš ćevapi? I ćevapi, brate, gde su? Ćevap. Evo ih, ovo na podu. Od kobaja najgore, to nećemo. Ja ću, podrigujem od kobasica. Svi mi stavi, stavi donation goal. Stavio sam, brate, evo, promenili smo sve, sve do jaja. Lajkite, brate, stream! Neko na prozoru, pozdrav, kada će novi klip? Novi klip, rekao sam, nedelja u 9 ili ponedeljak u 9, zavisi kad stignem da izeditujem. Dobro si se napucao svi mi, možeš da snimiš neki trening, možda uskoro vidjet ćemo. Amkeza, hvala na Skype, Luka Pek, hvala na Skype, Drifti, hvala, Gorane, hvala na Skype, Ivane, hvala na 1 euro, 50 dinara, hvala puno, lajkite, braću, stream! Je li vreme napokon da se otvori moet, iskreno? Malić, hvala na 2 evra, pozdrav za Slavenku Lanu, Miloše, hvala na 2 evra, Amane, hvala na 2 marke. Krećemo, ljudi moji, ali neću da mučkam, neću da mučkam. Hoćete sada da otvorim ili kad Gedža dođe? Ma sada, a? Pišite komentare. Pljeskavica. Ma da, ova pljeskavica gotovo, to niko neće jesti. Čekaj, vidimo kako je, brate. He, ljudi, dovidite sad, za sad. Jel dobro, brate? Recite, jel pečeno dobro? Ovde je malo izgorelo. To je može! Jebi ga. Jesi našao, brate? Nema mani gana, bro, gdje je to? To je možda u autu, pičko mater, možda ne znam. To sam hotao na svaku donaciju. Css. Bokica, 30 evra, kaže, nastavi samo jako, ovo smo čekali u kojem gradu iznajmljaš kuću. Bokica, Bokica, svi srce za brata Bokicu. Jebote, lep, šta je s donacijama? A Ferik, ja ne znam šta je sa Ferikom, čovjek je donirao za... Znači, ljudi, ja stremam sat vremena, 60 minuta čovjek donira 1000 evra, si normalan? Si mi, a, tiš... Ne, ne, ajmo svi, braćo! Ne mogu nikada shvate me. Ej, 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 alo, vidimo, bram, bam, bam. Svi srce za brata. Wow, gdje je Topus, brate, gdje je Topus? Topus uskoro palimo. Čekaj, opa, bravo, bravo, bravo. No, hvala puno. Moramo, idemo po toku, pojačaj malo mikrofon. Evo, brate, pojačat ćemo ga vamo na ovaj gligavac. Nisi naš abro. Pa nema, nema. Možda, ljudi, ovo treba frižider, ja mislim. Co? Viš? Da. Ljudi, uzem samo u pizzu. Ej, da otvorim sad da ljudima pokažem im kako izgleda. Ajde, ljudi, hoćete da vidite kako izgleda pizza, to ćemo isto napraviti. Uzao sam samo jedno jebo, mamo. A imamo, brate, roštilj sve. Da. GG. Vidimo kakva je pizza, brate. I je, to će u frižider, da, da. Nije loša, a? Pa nema nema. E, ljudi, dvijete. Miriše dobro, a? Ovo je pa karota. To je mesto. Da, brate. Ljudi, ovo mi miriše na pancerotu. Jel volite pancerotu? Svi mi je sikad probao cigare. Nisam, brate, tompus sam dosta puta probušio, mislim, dosta puta, 10 puta u životu sam probao možda tompus. Mislim, ovo je margarita, ali pancerota ti je ona pecivo, nije pancerota. Margaritu smo uzeli, jebo, mamo, nema što... To je ona najgora bez ičega. To smo u Španiji jeli, to smo u Španiji jeli, ali bilo dobro u Španiji. Nije loš. Ljudi, ili gotova pljeska, iskreno? Gold, ja ju recite, jel dobra ova? Aj ti pojedeš, molim te. Picu. Ne, ne, pljeski, ja ne. Hoću, gladan sam, kukjer. Jel dobra? Dobro je. Dobro je, dobro je. Dobro
Kako ti praviš sat vremena u pljeskarnici za 10 minuta? Pa imaju jače volontere tamo, otko znam. Jedi pljesku! Ma brate do jaja, stavit ću ju ovdje negle. Gigi, ma da brat, čekaj ljudi samo da iskopčamo roštilj na nulu, to je to. Znači mora da pazimo na sve, ali prvo, ajde, nećemo da jemo pljeskaricu. Pim pivo bre! Svi sad skraj braćo, Miloš je glavna 2 evra, pozdrav za Krleta Lambu, pozdrav brate, bit će hajpa Žorane, hvala na Petra, kad raskosla dođe, daj palačinku da proba. Nob, hvala na 2 evra, idemo po Tonga, Bokica, hvala na 300 evra, Moreno, hvala na Skype i Feriksu, stvarno još jednom brate, moram da se zahvalim na Never, znači kako si mi brate dao hype, upalio sam stream, odmah si mi donirao 300 evra, si lud brate. Uskoro vjeđa, ne brinite. Ljudi, krećemo, otvaramo moje taj gold. Okay. E, a čaše ne imamo. Samo vrati, ti se samo vozaš. Da, ti mene jebeš. Pa nemamo čaše jebati, ali daj one skupe neke dobre. Otvaramo ljudi, ali nema mučkanja. Otvaramo Moet batonge, ako nekog zanima, ne znam koliko mi izašao Moet, brat. 8000, ja mislim, brat. Tako nešto. Ali do jaja, ima priču. Reality program, da. Ovo, brati, golden čaše, a, dobre? Do jaja, do jaja. Znaš koji pio iz ovoga? Ko? Ko zna? Dobro su. Pogledajte ljudi, čaše su do jaja. Idemo otvaramo mojec. Mučke, majste, normalni da ode u struju. Pući u krov, kao, ne. Neće, zašto ne mučkam? A da mučkam, puklo bi. Da ode u struju, ode u roštilj, umrem. Ljudi, poginemo bez veze, što govorite da mučkam? Ne razumem. Moće bar klipovat, to je dobro. Pa klipovat će smrt. Gasi roštilju, ugašena je, hvala puno. Ima jako puno dobrih ljudi koji brinu na sve. Kakav flex? Nije flex. Svi mi pisao da 3700. Zašto je Jan Batonga donirao fake? Hvala Bogu, evo, posluša me, ne donira više. Hvala ti puno, legendo. Ispoštovat ću te. A što ja skidam ovo sve? Viš? Ja sad ne pišem moje, ne vezi. To može. E sad, aj ti otvori. Aj vidimo, da vidimo da je gold. Ne znam, nisu nikad otvarali. Jesi kad, jesi probao nekad moje? Ne. Ja mislim ljudi da se ja prodao, ne mogu da se sećam, mislim, zaboravio sam ukus mojeta, tako da obojica, ajde da kažemo, nismo nikad probali. Mučka je da bude hype, mučka je da bude smrt. Veruj mi ti otvori, veruj mi. Ajde probaj otvori. A ne znam, nikad nisam otvarao, pataš. Ljudi, hoću uspeti godin da otvori. Uspetiš, brate, samo tu ga gligao. Ovo grčeš. Nemoj da mučkaš. Miloš je hvala na dvera, pošalje, Denas, pomođi! Stavi ime, imam isto frizuru kao ti, mučka. Bravo. Sviđa da pivo, vidite. Ljudi, živjeli, znači, koliko čašica Nex da popijemo? Ja ću prvu čašu Nex. Misliš? Ma da. Koliko je jako ovo, ljudi, pišite, ja zna neko koliko je jako. Ajde, popijemo to za 2 minuta. I onda ćemo da napravimo pauzu. Eto. Aj, veruj mi, brate. I onda rosti 2. Ljudi, ona kaže, nemojte da pijete loši alkohol. Ako se već pije, morate imati ono bar 18-19 godina da budete pri svesti. Ali, pijte uvijek kod kuće, uglavnom. Mislim, najsigurnije, razumete, da ne vozite auto pijani i tako dalje, kao neki. Mislim, znaš to su naši drugara vozi. Debili. Može, pozdrav, brate. Luka, hvala na 2 euro, pozdrav za Luka, pozdrav. Oči, hvala na 5 euro, pozdrav, veliki pozdrav za Crnu Goru. Ajmo da imamo. Želi, Batonga. Želi, brate. Daj Bože, ja milion, uskoro ti... 6000. Ti 500 kasa. Ajde, živjeli, brate. Živjeli. Ne, stvarno Max. Ajde prvo da probamo mojete, da vidimo ovako. Zna neko koliko je jako. Ček da uzem kutlje, da vidim kakav je mojete. Tipa koliko ima posto alkohola. Mislim 12, nije jak. Pišite ljudi ko je pio, da zna sigurno. Pa, NPC. NPC piće. U kao neko, belo vino. Belo vino. Bukvalno mi lepše... Evo kaže ljudi, 11%, 10%. Lepše mi ono u Španiji za 2 euro što smo pili. Da, uzmemo, napijemo se za 1,5 euro. Ljudi, da li znate, mi smo u Španiji svako večer skoro uzmemo najjeftinije bijelo vino, znači od 2 evra bijelo vino. Goldi, gledaj Whatsapp. Ajde, vidi mali uvuk šta gaže. Ramo, hvala na 2 evra, pošle, Harife spavanje, Janjić hvala na 3 dolara. Malo hvala na 2 evra, More hvala na 5 evra. Ojo, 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 auto ti piše 5900. I, ali sad sam se setio, nemam upaljač, ali imam ona žena ostavila. Da, plavi upaljač. No, ja. Majke, 50 euro, bratonga! Idemo ljudi, next, ajmo next, 3, 4, sad, ja next. Ovo jako u pičku. Misliš? Nas. Ali najeli smo se, dobro neće nas udariti toliko, verujem. To može. Digne ruke, duža koje, ove noći, uskoro geđa dolazi, ne brinite. Kom je srce slomljeno na pola, a je društvo oko moga stola. Malo Red Bull.
brata, majketa! Idemo ljudi na 40.000 lajkova! Uskoro, veoma uskoro, brate! Aleksa Paljaska, Ivana Kovacica, Gormila Janeura, bravo bre! Sad ga vraćaj na pravo. Da, ovako. Tako se i pivo sipa isto. A, si eksiro, bure, skoda je čaša vode, ja ne verujem. Kako si ti čovjek? Ajde, malo za hype. Ivane, hvala na subscribe, Gabrilo, hvala na 1 euro, Petar, hvala na 2 marke. Brot, udara ovo vino, a? Šta je ovo? Ovo je najgluplje. Mojet, iskreno ljudi, ako hoćete da probate mojet, nemojte. Niš posebno, evo ja vam iskreno kažem. Goldinito, nemoj se napiti, u pravu su ljudi, znaš. Da ti ako se napiti, vi će problem. Ja ću svašta pričati, ljudi. Mateš, hvala na 2 euro, Aleksa Despotović, Ivane, hvala na Skype, Gavrilo, hvala na 1 euro. Ljudi, udarite subscribe, braću, kada ćeš bazen, uskoro, polako, ljudi. Ja znam da vi hoćete sve odjednom, ali polako, brate, vidite, imaju još 22 sata. Kada dolazi Geđa uskoro, jedi presmicu. Sibi, neka god ju pozna Ratkoslavu. Pa kad bude došla, od toga glava boli botonga. Misliš? To je rekao moderator, on zna sigurno, pio je. Taj Shaolin, da, on se drogira. To je dobro radno. Šalim se, Botonga, šalim se malo. E, da, treba pit vode da ne bola glava. Kaže neko ko će sve biti od gostu i ljudi, ostanite do kraja live-a da vidite. Znaš, kao ostanite svih 24. Ne, ali sutra dolazi Botonga jedan iz fana iz teretane. GG. Sutra dolazi fan preko dana, da se zajebamo, da upoznate nekog Botongu. Ko sve dolazi? Dolazi Geđa sigurno. Nažalost, ljudi, dosta youtubera koje sam zvao su mi ispalili, ali nema veze. Svi, brate, molim te pročitati moju donaciju. Aleksandar, brate! Tata, hvala na 2 evra, prodaj se tata, please. Tato! Hvala puno, Botonga na 2 evra. Matoš, hvala na. Ljudi, 6.000 evra donation goal, Botonga. Svaka čast. Jebote život. 6.000 evra smo već skupili. Bro. Mogu li... Pozdrav, Crni Cerak dolazi, neće Crni Cerak, imaju nastupe, zašto si nacije prekrio, nisam skontao. A, pa ne znam, vidiš evo. Ime, jel vidiš ime donation gola, pogrešio si, ali ne bih. Da. 5900 ti je. To bože. Da, to sam sjebao, to ću promijeniti. Lajkte, braću, stream ili odmah da promijenim, čekajte, 6000, tamo ću odmah promijeniti, da. Lajkte, braću, stream, lajkte, stream, idemo na 40.000 lajkova, hoćemo li drugu next. Novi auto. Kaže, palite ovo, su ljudi stvarno u pravu, gledam kad kaže sve hoćete sad i ono. Ne, ma sad. Ovako. Jeste, u pravu sad. Neću još tompu sad. Pa šta je fora da si u bazenu chill tompu sad? Ali bar, slušaj, bar bazen, bar da u bazen skoči. Što mi ne radi ovo? I onda ćeš biti mokar do sutra, uveče. Ljudi, hoćemo uskoro bazen! Pola na mačka, gledam da treba Geđu obavezno u bazen baciti. Fiksi. Stavi Red Bull u mojet, ja neko napisao, da probamo. Red Bull u mojet. Au, to za srce loše. Dajde probam samo kombinaciju. Ti si uzao? Red Bull, ali jedan ima, bio na tamo, radnje nema. Koja radnje, mikromarket? Ultra, pa da ne kažem. Da ne kažem. Gorana, Ultra i Red Bull. Koja radnje? Trafika. Aha. A Korin, Korin Kiosk? Da. Pa što, brate, to je naš Botonga, treba da ga... Nije Korner, ali uskoro će biti. Lajkte, brate, stream! Uskoro postavljamo. Red Bull i Mojt, ja ne bi to mešao iskoro. Neko je predložio. Ja ne bi to. Donator je predložio, morat ćemo. U 0-0-0 idemo u bazen, znaš šta? Može. Realno. Pričamo ljudi, zezamo se. I hajde gledamo auto uskoro, a? Može, a? Ljudi, ja se izvinjam, možda znaš, nemoj da mišiš, otrovat ćeš se. Ma da, neću da mišam, ček samo malo duzem da provam kakav je Red Bull. Kaže, nikako Red Bull i moj... Mrazim, ko su? Koji je alkoholičan, jedan moj prijatelj. Da, nećemo se zajebamo, srce da ode, bez veze. Svi, brate... Nesko moj... To može. Idemo drugo next, ajmo, drugo next, ima priču pre, pipiva! Živjeli buraz. Živjeli buraz, lagano pre, lagano. Ljudi, idemo na 40.000 lajkova, skok. Skok? Ali bojim se da ne ode sve u struji kad skačemo, ne smemo skakati. Uzmite se ponov kupaći, dobro pitanje, nisam ponov. U gaćama da se kupam. Imam ja šort. Čekajte ljudi! A gaće se probiti. I ali, gledaj sad, ljudi, pogledajte molim vas ovo, samo sekunda. Čekaj. Sobre, da vidimo. Gledamo! Imam ja. Ovo je u pistoc, imam se sad. Bravo, bre! Pa kažem. Čiji srce zajebi vetar! Nebo mi iznad grada! Samo ja braća pored brave! Šalim se, jevo ti. Jebi vetar, hvala na 20 stara, kupi Audi A6 da imamo isti. Poziv Slovenije, pozdrav, brate, vidjet ćemo hvala na 20 stara, Mateo hvala na 3 euro, pijemo, ajde, sad ćemo.
Čisto ono malo. Da. Evo ovako, pogledajte ljudi ovaj šorts, ja ne znam od čega je ovo, molim te pogledaj. Kupio sam novi šorts pre mjesec dana. Gle ovo. Čekaj. Što? Izgužno. Nisi ga upeglao. Šta? Ja sam mislio kad sam išao u deredanu bilo je nešto ovdje uprljeno. Pa do jaje. Počeš. O, samo opereš ponekad neke stvari opereš. Ne, ovaj šorts nije pravi jedno mjesec dana. Dobro, nije loš. Čekaj. Aj ti opaš, oj, aj probaj. A mi u teretani uvijek iste šorcove nosimo. Da ljudi, ne znam da smo jedini, veliki pozdrav za Mega Gym, ne znam da smo jedini, ja ne perim šorcove, brate, rijetko kad, brate. Kad idem u teretanu, ostanu mi ome, jebi ga, možda sam debil, ali ne znam. Ovo šorc ti pravo 3 mjeseca. Ne znam. To može. Aj ti ovo. Koji ćeš, ne su jedni? Smrdi 100%. Nije, nije, Gigi. Kaže 3 mjeseca. Znojem koji ćeš, ajde, koji ćeš meni svoj? A nebitno, brate. I čao bi pani. Oš! Pa beži, ja snapio. Pijećem, ja isto srećam postao. Ne, najbolji oci će biti pijan, majke. Stvarno. Ma, može pozdrav za baku i čodu. Veliki pozdrav za baku prasete i čodu banjara. Veliki pozdrav za braću. Ja njih volim. Uživajte u streamu pred 24.000 gledalcima, pred 40.000 lajkova. Ljubim vas, brat. Hvala puno za baku i čodu na podršci. Koji ćemo... Dobre. Nije dobro, dobro je, kaže. Koji šort hoćeš, ajde? Sve jedno je, pa bukvalno nije to svadba. Sve jedno je. Da ga opere. Nije čisti. Vidio. Neće da mirišem. 3 mjeseca se znojio. Pukni baku, bre. Kad dolazi geča? Dobro si mi majica. Hvala puno! Kad gasiš live? Fokus. Još malo. Kako, fokus je zabrat? Ojo! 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 Ljudi, dobar fokus, sad! Aj ček da opustio. Kaže, Kozirito se već napio. Opustio sam se, chill life sad, chill life. A ne mogu ja, ex. On je veći kapacitet. Koliko možda popiješ piva, iskreno da ti bude dobro? Za večer? Da. 0,5? Da, pol litra. Pa dobro, mogu. Koliko mogu i koliko mi bude do jaja? Koliko ti bude do jaja i koliko možeš, jedno i drugo? 6. 6 piva. A ne, ljudi, to je bukvalno kad odem na neke svirke na svadbu. Ne pijem ja sad svaki dan, nisam dugo pio. Kad sam posljednji put pio? Ja posle 2 piva sreća. Posljednji put sam pio za pijanje live. Da. To je reći. Viga! A da ne, Batonga! Vajte se odlično, 11. februar izlaze. E, ljudi, da dobro prizura mamu ću šišao. Ljudi, ocenite fade od 1 do 10. Da dobro fade. Užas, šalim se. To ide, Mamlić ubija. Fesha, najbolji frizer u auditorijumu. Ja lošu glavu imam, užasnu frizuru, a? To može loše te vas priđaju. Ljudi, slušajte, ali stvarno ne musite se sprezati. Od 1 do 10 moje frizura, mnogi kažu da užasan mi je frizer. Dajde. Izvređa Macije. Macije će te ubiti, znači. Vidio, stani. Mislim, no hate, Macije isto jako dobar frizer. Njega Macije šiša. Čekaj, vidi. Ovo ide ovako, dobro ti Macio šiša, brate. Dobro? Iskreno do jaja, brate. Ne znam. Maci te ubiti kad vidi. Inače, Pera Frizer sa Klisi isto dobar. Lajkte, brate, u stream! Petar, Horva, Hanna, Vera, Farix, Pola, brate! Haris fake od bolovanje, kaže to, molim te. Eto, brate, pozdrav, brate, Stefane. Ajde, brate, polako u bazen da se pripremamo. Misliš? Ja mislim, brate, da polako idemo učilati u bazen. Ko se napije do jaja, ide u saunu. A ja mrzim saunu, 80. A sauna... Ovo je upis... Jedrimo nebom, nebom iznad grada. Tovi, tovi, ništa kaže. Sva moja braća pored mene brigada. Slavimo život, šta je meni sad da pokušam? Na me strada. Kredi na nas i od nas strada arkada. Aha, aj, zovi na telefon. Zovi da se čuje speaker. Lajkte, braću, stream! Simo se s advokatima, je! Yeah! Jedrimo nebo, nebo iznad grada. Sva moja braća pored mene prijada. Lajte braću stream, hvala puno na donacijama, sad ćemo u bazen. Kredi na nas i od nas strada arkada. Eto! Veruj, imamo podršku gledalca sa... Znam, ali ona je teška. Ali ona će malo popit šta. On mi ne govara. Ep, ep. Jure, hvala na pedera, čil skoči u bazen, sad ćemo. Tata, hvala na Vera, prodej se tata, ali uduži brate tata. TATO!
Ne sve su ljudi, derem bre, komšije će nas ubiti. Ma jebi vetar, hvala na 20 evra, evo pi pivo, nemamo pivo, hvala ti puno Botonga na 20 evra. Ne, ovdje sam da speakerfon. Ne mogu. Daj hype da pravimo, ajde hype. Ej, ona, evo, na live-u si na speakerfon, gdje si? Osmo, aj, ti. E, čao, mali Luka. E, pa evo, Denis. Denis? Slušaj, Simije, a hoćeš da dođeš u stream da se zezamo? Zezamo. Znaš ti je glasno početku, ja ću da... Glasno početku, aha. Da, ali, nemo. Ne, čekaj, sako, izvini, izvini, šta si rekla? Čim se dokopam kuće svoje, da. A kad ćeš se dokopati kuće svoje? Nemoj da žuriš, jer si sama? Da, sam. Pa nemoj sama do kuće, čovječe, pešaka, daj. Sad će Goldi doći. Ti imaš problem. O, Bože, zustići ti policija. Pio sam. Super, ajde onda ništa, zovi pa onda da dođeš, poslaćemo ti lokaciju. Ajde. Ćao. Šta reći? Stvarno će doći, što? Pa lagano, vrat, ja... Ne vjerujem da će doći, nego mislim kao da pričamo o Omi TV to. Ne, Omi TV, rekao sam da dođe ovdje. Kakav Omi TV? Kakav Omi TV? A ona je blizu, znaš? Nije, jest. Benzer je. Neće da kaže. Pa van Novog Sada je. Neće spojlovati, čekaj. Nebitno. Klisa. On vređa. Nije Klisa, pa Tonga. Adane, hvala na treba, može pozdrav za Sanjina, Milića, Načici. Pozdrav, brate Joško, pozdrav za Sanjina, please. Eto, veliki pozdrav za Sanjina, ljudi, možda će doći. E sad, vi se pitate vjerojatno ko je to. Ajde ti objasni ljudima ko je to. Evo, Goldi će da objasni, zove neku devojku, znači neko on objasni, neću ja da objašnjam. Ja dovodim Geđu. Geđu će ništa, ajde. A da li to u live-u da kažem? A dobro, to je... Reci u live-u, pa oni... Ne, ajde, reci, jedna reci slovo. Jedna lepa devojka koja me friendzonovala. Jebi ga, ne, evo, podrška. Ajmo ljudi. A svi će se sprdećemo. Nemojte sprdati Goldi, ja dovodimo jednu devojku koja ga je friendzonovala. Ja sam rekao, šta sam ti bio rekao? Znaš šta sam ti bio rekao? Šta si mi bio rekao? Pa ko je koga friendzonao pa je uspeo. Aha, znači sve je dostižno. Sve je dostižno, svaka devojka može da se smula. Da. Pišu L, rip. Nemojte, ljudi, dajte podršku. Nemo sprednje ljudi, sad morate samo povrati. Zamislite da priznate pred 24.000 gledalaca da vas neka devojka friendzonao, treba imat muda. Znači, a ne da sprdati, da se smete. Viš ti kakvi su ljudi? Da. Umjesto da kažu, brate, Goldi, baš si car. Ljudi, ja sam njoj to da ispričam. A dobro mi je, drugari. Dobro, ti si pijan i sve pričaš. Čekaj da sklonim donacije, stani. Čekaj da sklonim donacije, tebi idu na glavu svaki put. Ljudi, bio sam pijan, nazvao sam i to sam teo da joj priznam. I išao sam okolo naokolo i ona mi je rekla kao, pa čekaj, izgledao sam ja muško pa moram ja da kažem šta ti tačno želiš od mene. Ozbiljno? Da, to mi je rekla. Ti ne znaš za to? Nisi mi rekao. I ja rekao kao, pa ti se meni sviđaš, kao, pa otkud to, kao, ti si meni super drug. A, brat. Stvarno, tako je. Nema podrške. Sada ćemo jesti ćevape, ajde. Samo ćemo. Čekaj, što da te pitala, kao, zašto? A dobro, to je ranije bilo, sad imam neki još jednu drugu neku. To je ako se napijem. Kineskinja. Pa pitam, zašto si stavio TikTok jem. Ne znam. Jebati, bolje ću ti. Dobar je. Goldi, respekt. Pa brate, bacite telefon u bazen, što bi to radili? Čekaj, kad bi bacio svoj telefon, jel bi radio kasnije? Pa, iPhone-i mogu do metar i nešto. I, pa ja ću staviti drugi onaj moj telefon. Metar i nešto. Neću da rizikujem. Ljudi, ne znam, vidjet ćemo. Lajkite, braću, stream! Kića. Jel vlazi Miki? Neće Miki doći. No, ne. Čekaj da ga zovem da pitam. Ne, zovem za mnom, ali će. Čekaj da pitam Miki da li krene. Ajmo na 40.000 lajkova, ljudi, uskačemo. Može, na 40.000 lajkova uskačemo. Ako bude sad, skačemo. Ali moramo paziti, ne sme se zajebalo. Da ne... Izdaljine skok. Izdaljine da... Ili ne skok, nego uplivavamo. Tako ono ko je danas skakao. Da. Ne mogu govoriti. Mitro, hvala na 5 evra, 5 maraka, možeš reći branem, ja koji sam spavljen. Branem, ja koji sam spavljen. U 0-0 Ronaldo vrođena. Ne, seri, ozbiljno. Jel? Ako ne... To fejkuj, zato što ti voliš Ronaldo, laže. Čekaj da imam, Ronaldo rođena. Ču da mu čestitam, znaš ka? Zapiši mu poruku. Cristiano... Rolando, znaš ka? Wow. Penaldo. Ben rođena. 37 years. 40 godina, skoro ima i dalje igra futbol. To je ekstra. I uzima po minuti 100 evra. Cristiano Ronaldo... Kaže, i Neymaru je danas rođena, neko napisao. Pa da, njima u isti datum.
Majke, majke, to je 100%, mogu se zakunem. Februar 5. Je stvarno 5. Tu, bre. U 0-0 mu čestitamo, snimamo. Ajde. Brother, I want you to say. Bro, please donate me. Donation link. Do jaja, jevo te, do jaja. Uskoro dolazi Geđa, uskoro dolazi Geđa. Da, i Neymar i Ronaldo isti datum, da, GG. Kaže, bravo, gold i srce, big respect. Ja, znao sam da ste ljudi, pravi ljudi će te podržati, brate. A, brate, to je baš meni bilo sad sramota da ispričam na stream, ali jebi ga, pijan pa zato malo. Nisi, pijan, šta si pijan pa posljednu čašu? Nije, nisi, opušten sam, kontaž. A veruj mi, GG. To može. Šta ima, ja sam dosta velike friend zone, pa i nikad nisam smuo. To može. Odustao za ovaj. Pojedi pljesku. Nera, hvala na Skype, Tanja Brkić, hvala. Ljudi, 346, ko klikne ono crveno dugme, znate ono crveno dugme, subscribe. Dobija pozdrav, ali sad stvarno, Veljko Garić, hvala na Skype, Nikola Geđoš, Milord Vuković, hvala na Skype. Četo, svojemo, nisi mi pročito donaciju od 10 evra. Sad ću čitati, ne brinite, ljudi moji, imamo još 22 sata da snimamo. Ljudi, preko 3000, koliko 4000 subscribera je došlo. Je li moguće? Zovemo ljudi Mihajla Madića da pitamo da li krenu. Znači, Miki je meni rekao da će moći, da neće, da ovo, da ono... šta je još rekao? Znaš da sam ga zvao nešto? U svojom ja. Pa rekao je kao da moraju njegovi da odobre i to, jel? Da. Sad ćemo ljudi, zovemo Mihajla Madića. Da, mama mora da vidi s majkom i to. Miki, mi te čekamo da to uskoj. Da, iznervujem. Ljudi, radimo prank, nemojte pogrešno shvatiti. Iznervujem. Neću iznervujem, nego je potom da evo nas u autobuskoj. A, kao čak. Si tu za par minuta. Srce za naček, bum patongu. Da li ste čuli, Zedina Ćufurović eliti, balkan.milioneri. Svi zapratite brata, balkan.milioneri na Instagramu. Hvala ti puno, na 50 era Goldi kriptašu skači u vodu. A čekaj, zar... Pozdrav za mog brata Edina Ćufurovića, od kad radim kod njega zaradio sam, znači već preko 100 evra, mislim. Samo 100 evra? Pa... Malo si ulagao. Od jutra, znaš ka. Bravo, Goldi je u grupi kod Edina za kripto, je li to istina? Da. I kako, 100 evra si samo zaradio? Da, nije loše, za danas. Za sve, ne! Magić, 5 era, svi može poznaći, ima priča. Pozdrav Magiće, Batonga! Magić, hvala na 5 era, ja uskoro puštam novu pesmu. Ne. Šalim se. Novu pesmu. Gold iz kamere, Edine, čemu to? Šta je napisao da je iz kamere? Ljudi, na 40.000 lajkova krećemo da skačemo, ja moram da pojavim. Ajme još 1.000 lajkova. A ne! O, Miki! Da bati pljesku bazen! Bravo, Ferix, moj Batonga! Svi srce za Ferix, ovo čovjek je nenormalan danas! Donirao milijone! Bravo! Svi srce za Ferix! Pozdrav za vrata Ferixa, bravo Batonga, bravo! Svi srce, vrat je pokidao! Svi sad! Ja osjetim da su tu. Pa vrati mi! Sjećam aprila, jedne ptice slomljeni krila, a na polju ništa se kiše, pa za tobom utiše. Nigde su sad oni dani, kad smo bili na sve, kad nam je bilo radno sve, od Australije. Šta mi gledaš? Dobro pljeska. Pa gledam lik, znaš kako mljacka? Znaš, možeš pao? Alba, znaš kako lik? Možeš?
Možda, ali... Asi, ti samo jedeš, brate, ti su... Neću. Čemu, ljudi? Ne znam što stakle. Force 1, 3 euro, pozdrav, brate moji! Ferix, bro, donira, stavim da kaže, čuj milioneri, ha. E, Edine! To ja pravim svađu donatorima, to može! Edine, isprozivate Ferix, kaže, čuj donatori. Ja ne bi otrpeo. Zema, sve, braće, like the stream. Gde je, brat Savičić, najbolji batongo foto, mislim, najmoćniji. To može. Kamera. Pa onda ja. Okay, šta kamera? Nisam mislio, pogledaj kada. Pa do jaja, šta? Misliš? Pa ono, a? Jel ima priču? Pa dobro. Ja mislim da je do jaja. Lajte, brat, su tri, Forić, hvala na 3 evra, Miljan, Mira Marković, hvala na Skype. E, da, zovem Miki, da, zovemo Miki. Da. Šta ćemo reći da si na... Uvijek, pa ja mu na to obosko ne rekao. Kažeš 40 lajka, a što, brate, kad 39? 39, ljudi. Goldie box match. Šta kamera? Kamera je gore, da, malo sam gore. Pa da, na dole, malo je, da, ispod, priče. Ej, Miki! Zdravo. Ej, zdravo, ništa, brate, evo me na autobuskoj. Gde si ti? Pa ja sam kući u Pirot. Čekaj, me zajebaš, ja sam na autobuskoj u Novom Sadu, čekam te već 20 minuta s Goldijem. Ozmjena. Mogu ti se zakunuti iste sekunde u šta hoćeš? Pa ne znam. Miki, čekam te, brate, evo smrzavam se u autu. Nema, kriza je. Čekaj, Miki, jel dolaziš u 24 sata stream? Pa ne daj mi tata. Ja, zok, ja ću da... Ja ih razumijem zato što emotivni su pogotovo na mene, ja sam malo i ne snalažem, pogotovo kad treba da se putuje i to je kao jedan veliki problem. Nadam se da me ljudi barem razumeju. Nisam ja kriv, realno potrudit ću se... Oni su čak i rekli, moja majka i otac su se složili sljedeće nedelje da dođem u petak. A sad nemam vilu. Pa ne mora, bez obzira što nemaš, ja bi ovo, da se prošetamo, nikad nisam ni bio u Novo Sado, a bilo bi red da dođem. Da se prošli, dobro, respekt. Da, GG. Mislim, želao bi da, ja znam da ste vi, mislim, dolazili tri puta kod mene, a bilo je glupo od mene što ja nisam došao kod vas, malo je bez veze od mene. Jeste, pravo. Ali, nisam ja kriv zbog toga, na drugo, nije problem novac, ja mogu da si platim kartu sve, ti si čak i, obećao, troškove, ja ću to sve da si platim, nije to nikakav problem. Ali problem je to što mi roditelji ne daju i emotivni su na mene i to je veliki problem, i škola me isto muči. Da sam bio ove nedelje prva smjena, možda bi bilo drugačije. Realno, možda i dok. Slušaj, Batonga, da si ti meni živi zdrav, to je najbitnije. Nema veze što ti roditelji nisu dali, znači, oni brinu za tebe, razumem ja to sve, i Zoki emotivan, i Kevica je emotivna, nema veze, doćeš sledeće nedelje da pušimo Tompus i to je to, može? Mislim, nije problem, može li stvarno sledeće nedelje u petak? Dođeš sledeće nedelje, ali neću imati kuću s bazenom, nego ćemo, brate, negde napolju šetati. Ali u redu je, ja gledam ovako live, ja čak ti ako hoćeš mogu da ti ispoštem ući na MTV, malo da radim besplatne sklepove i to je to. Da, ja ti dugujem pare inače. Dobro, nije sad problem, kad god dođeš u partiju. Mlava mi. Mislim, meni je stvarno žao, realno mi je krivo, volao bi da dođem, brate. Mislim, znam, meni je 18 godina. Dobre, Felix. I ovo, znam ja znam posljedice, zato što... Ne znam sad kako to da ti objasnim, realno. Malo je komplikovano. Ja sam dečko koji imam i školu, više se posvećujem i učim i radim da ne bi, ponavljao. Od škole nema leba, niko se nije obogatio od škole. Pa sad, da li neko nije, mislim, znam, možda si u pravu. Škola je go kurac. Znam da je teško, ali znam da je u ovakvoj teškoj situaciji, mislim, ne znam šta da ti kažem, razumem i roditelje, razumem i sebe, realno, ali krivo mi, mnogo mi je krivo, kad bi mi neko rekao nešto, onda mi je stvarno krivo, iskreno. Lagan. Ali sledeći vikend u petak se organizam i krećam. Lavaži lepi moj, lavaži batonga moj. Ništa, srećno sa live streamom. Evo, pozdravlja te i moja porodica, majka i otac, pozdravljaju te. Pozdravljaju ti njih puno, poljubi ih, za mene. Miki, ljubi te brat Goldie, čisto da ti se javim. Da znaš, ja sam od prošle godine elektrotehničar, ali, kako se zove, ne radim elektrotehniku, tako da nije škola merilo sposobnosti života. Znam, ti si završao
Simi i ja smo završili isto, sve isto, isti smer. Da, samo što je godine 2003. godište, ti si 98. Simi, tako? Ja sam 95. Dobro. Dobro, iskolirao. Ništa, Viki, ljubite brat Simi, da si živ i zdrav i... Evo, kažem pred svim ljudima, hvala im puno na podršci, a ti ću... Screenshotovo, ugasio si ga. On je stavio telefon, ostaje i ugasio Mihajla. Da čujem lepše, pa da ga čujem bolje, jebote, ne čujem lepše. Šta još bolje se čuje? Čekaj. To nikad nisam vidio. Zato što, prekinuo sam slučajno. Izvini, Batonga. Brate moj, ba, zezac, ja sam prekinuo slučajno, ljubite, brate. Dobro, znači garantujem pred ljudima, evo, ovo neko može slobodno i da klipuje, sljedeće nedelje u petak dolazim kod vas. Evo ljudi, klipajte za Instagram, bravo. Mislim i za TikTok kako hoćete, mislim, dolazim, dolazim, da ispuštujem i Goldenita, i Simija, i sve vaše... Nabacit ćemo ti neku ribu, mamo, da je guziš. Jel voliš plavuše? Moglo bi nešto. Upooo! Bravo, Miki, bravo, Miki će da ubode nešto, bravo, Miki. Ljubite ga. Ništa, sve najbolje, i vodite računa, znači, nemojte da pridete važno skatera, hejteri su niko i ništa, realno. I da se napijemo što više, tako? Pa nemojte zbog zdravlja, zdravlje je na prvo mjesto. Komando. Bravo, komando. Ljubite, brate. Hvala puno, brate, pa se čujemo, ljubite, brate. Sve najbolje. Ajde, uzmu kontakt. Pozdrav iz Oke i Kjevicu. Oće, ljubite, brate. Ajde, čao. I brata mlađeg, čao. Oće, čao. I Mrguda. Mrguda. Znači, mu isto vreme skoro. Ne, stani polako, čekaj. Pa ne, čekaj da upalim donacije, isključio sam donacije da bi... Ferix, brat, donira 60 evri, provocira, kaže, ćutimo milijoneri. Brat, bre! Neka dige neke tužan kolje, uvijek od širave sene kolje, kom je srce slomljeno na pola, ta je doštojka moja sola! Malo red pula, da ne dine, kada lepje, bravo ljudi, svi zvijezni za Batongo, bravo! On proziva Elina. Nisam se ja napio. Aj ljudi, evo, čekaj, tako. Meni ljudi kažu da sam se ja napio. Pa meni treba 15 piva da se ja napio. A ja sam drugačiji. Evo, stani, stavljam glasanje, ko će... Ko se više napio, ko sam sad Gold ili ja? Ko se više napio? Sa J. Zezam se. Pa to je sad kazano. Znaš da će biti oko 95% za mene, sad ću vidjeti. A što to? 95% za mene, 100%. U fazonu, ništa. Đurić, hvala na Pedra, pošli 7-2 na spanje. 7-2 na spanje! Jone, hvala puno, da treba Simi sve šta... Evo, sad ćemo. Simi, šta imaš da kažeš za Goldenitova jaja? He, veliki pozdrav. A ono što su mu bacili jaja na auto, šta ti misliš, Goldi, o tome? Pa ništa, kako se zove... To je zapravo neki dečko što mi je gađao jajetom. On je s njegovim drugarom uzeo ovako, kupio 10 jaja i kao, ajde idemo da gađamo random auta. I slučajno je na mene naleteo i to je otišao na TikToku na nekih 700.000 pregleda. I ljudi su pisali, to bože, hvala ti bože što su gađali Goldenita. Da, što da to piš, nemoj ti to pisao. Prošlo je to, ljudi. Ljubomorne duše, mogu kako se zove da ih pozdravim u klipu, tako da. Eto. Aleksandar Savrđija, hvala na skrajbu. Ljudi! Uskoro geđa, polako, ne brinite s geđom. Znači, ajde da kažem, a mogu da kažem otprilike, znači za nekih možda pola sata bi trebao geđa da dođe. A ova geđa kad dođe, koji će biti hype, ko ne bi zvuči. Ja ću njega napiti. Ne. Ova geđa kad dođe, još ja malo, znaš, popio. Emocija. Ljudi, ništa, Batonga, Goldi, prvi skače, ti si rekao na 40k lajka. Ne mogu. Rekao si na 40k, ja na 42. Manipulacija. Ja na 41. Geđa, brati, ima da spava. Gdje će spavati Geđa? Geđa će zaspati. Što to ljudi pišu? Znate kako, ja ću skočiti pre nego što dođe Geđa i onda odem da se istuširati. A ne moraš se tuširati ti, bre, onda u bazenu svoje vreme za jedan. Jovane, niši dobre! Lajk se, braći ti! Ja sam pop.
bar si popio, bre. E, to, ste... to je meni treća, a ti piješ drugo, to fair, boss. Dobra, ajde. Dobra, ajde. Lajte li stream, sada će Geđa. Geđa će doći kroz prozor. Pa ne može ovo vrata su zaključeni. Ne može se otvoriti. Mnogo odugovađiš samo uskoro. A nije Bura, a ne, Buras, gle ovo. Gle ovo. 22 sata. Za 22 sata će biti Omegla i FIFA karijere, Ultimate Team i sve, brate. I TikTok i auta i gang i sve. 41. Aj, stvarno. Aj, stvarno. Aj, ispošte ljude, brate, ti si rekao. Ja čekaj, za koliko dolazi, za koliko dolazi Botonga? Koji? Geđa. Pa za pola sam. A ja sam konto da skočim na stranak i zbunalo na kompjuteru. Ne, pazi na struju. A ne. Ljudi, stavio sam inače kesu kod utičnice da ne ripa, da ne ripa. Da, ne, čekajte da pokažemo to. Neće vidjeti. To može. Ujavite. Evo ljudi, kesa kod utičnice. Loše stavio. Znači na sve mislimo, na sve pazimo. JOJ! Zvezdano nebo pokaži. Evo ga Batong. Nebo! Bravo, bravo. Ima prič. Pogledaj bazen. Nebo. Ljudi, šta mislite, koliko je dubog bazen? Iskreno, od 1 do 10. 10? Oh, ljudi, crkla kamera. Ček, sad sam riješio. Evo, da vidite gde smo mi stali s kompom. 1,5 metara, mislim da su zapravo skoro svi pogledali generalno, mislim koliko možda. Da, ima metar i nešto sigurno, brate. Do ove jaje bazen. Da godi skoči. Aj, bo, skači, brate, ispod. Ja se ubojio. Da, ti si mnogo debel sa strane, ovdje ti ispada sa ovo. Da. Zna neko kako to da sredi, ovdje mi je. To nemaš nikad sredi. Ali inače sam... E, ugasi svetlo, ajde da pomeram ove gengove. Čekaj, stani. Aj, ljudi, recite kako. Ček, duga se. A na kameri sve isto izgleda. Da, kamera je cringers. U, ovo je chill vibe. Pogledaj kako dođe do izražaja bazen, brate. Mnogo jako, a? O, pomeri glavu. Možemo iz daljine? Stream. Aj, vidjet ćemo. Aj, ću se kupati. Ne, mora da upadimo, čekaj. Malo red, bula. Ja prizivam, stoji. Da, bro. Malo Red Bulla. Da stavimo da upaljeno skroz, pogledajte ovo, čekaj. Kako ljudi ima bolje, pišite. Čekaj. Nama je sve jedno rada. A šta je, ovo je ovaj kurac. Ovako je burazno jaj, a ne, čekaj. Ovako. Možda je njima, možda njima babaj kad je mrak, jel? Kamera malo babaj kad je mrak, a? Ugasi. Ugasi šmrčete. Šmrčete. Šmigićka. Pozdrav, kaže. Jel do jaju? Kome zove, ne smaraj Bura, što me zoveš? Dostava. Ije, mora kasnije naručimo neku čorbu. Mislim da će stići. Naručit ćemo, brate. Do jaja, a? Ljudi, Simi Maje, zapratite Instagram profil. Simi Maje na Instagram, ko zaprati NPC Leader, pogledaj ovo. Iza je bar kod. Po! O, Bože, budi pijan i budi iseljak. Ajde, da nazivimo, vidi. Ajde, psipi će jaš, pa. NPC lider. Ljudi, polako kreće ono što svi želite. Kao neki skokovi. Geđa uskoro dolazi, da. Geđa veoma uskoro dolazi. Pravimo show, pravimo haos. Markeja, hvala na dveru. Zašto kopiraš godinu? Pozdrav. Sare, pozdrav, subscribe. Miloš Nikić, pozdrav. Gamer, ljudi! Ajmo na 347! Ubravo je. Eto. Zašto kopiraš godinu toj fore? Šans. A ko je to? To je onaj tvoj. Drug! Like te, braću, stream. Goldi prvi skače. Ajde. A što ja prvi? Pa ti si rekao. Tvoj je YouTube kanal. A ti si rekao prvi, nisam ja. Ajde. Ti trebaš, ti imaš više subscribe. Ajde, brazor, nije mi dobro, uzmi shorts ovaj. YouTube shorts. Ima pa i to još, a? Ima. Ali vidi koliko je odmah lepši kadar, brate. Majke mi. Ja neću još piti. Popili smo moje tveć. Šta već pijemo na sat vremena? Pola sata ga pijemo. Što je najjače, skoro sala, da. Da, slabo to. Lajkte, brate, stream, još 22 sata se streamam. Ne, još jače mi! Ju, kad vježu dođu, bit ćemo prijatno. E, slušaj, znaš šta? A misliš da kad jeđu tu će ja čilam u bazenu tipa sat vremena, ili je to glupo? Nisam skontak. Šta, da ja čilam u bazenu kad jeđu dođe? Kao jeđu dolazi sa pola sata. GG. Slušaj, odavde skači tamo. Nemoj da mi odliče kurac. Skači, brati, radi skokove ljudi u cenu ljudi u 10. I onda, ja od mene u cenu ljudi, i onda do jaja. Čini kako radi sauna. Stani. Ljudi, sauna 80 stepeni ima. Goldie, brat, hvala puno. Ljudi, zovem uskoro onu devojku koja se meni sviđa, nadam se da će doći. Mislim, friend zone ovdje me, ali ja bi ga. Mislim, to je ranije bilo. Geđa će da skoči, pa oće. Au, Geđa kad skoči, rip komp. Kaže da se jedan dvoj spisa vidi lepo. Geđa kad skoči, brate. Ali on će biti nestrpljiv, brate, kad dođe, znaš kao.
Čekaj da zovem Geđu, a? Da. Aj zovemo Geđu, bre. Kaže, Geđa već sat vremena dolazi za pola sata. Upravo je? Nije upravo, nije upravo. Šta je upravo? Pa da... Zato što, brate, pravimo hype. Arpat Robertov tata. Će biti neka majica. Pa ne, ovo je... Pa ne, ovo je... Luka, 100 euro, brat, bre! Šestrice! Šestrice za vodku, bre, bravo, bre, bravo! Uskoro otvaramo Green Cruz vodku, bravo! Ja osjetim da su tu Vrate mi u prolazu I opet se sećam aprila Jedne ptice što je bila A na polju ništa se kiše Pa za tobom Ajde ljudi, čistajte za Luku! Jarpu zovu! Hvala puno! Sad oni dani Kad smo bili nasmejani Kad nam je bilo Od Australije do Amerike Maši gdje je bilo tako? U imate, brate, majte Luka, hvala ti od srca na 100 evra, čoveče, hvala puno Luka na 100 evra Adnane, hvala na 2 evra, pošalji Hameta na spavanje Hame na spavanje! Hvala puno, brate, šalji Goldija doma, eto šta priča Zove, Golinitom, pećinski čovjek Goldi obri prsa Da, samo prsa nisam Znaš od čega ti to, od ABD-a? Od pure kao da 100%, meni isto sve počelo, brate, do jaja Ljudi, sam debel, aj sam, ali ozbiljno, ozbiljno A si debel, buraziru Ali meni je gleda sa strani Da, ovo sa strani Jebi ga, svi, sad neću A stani ovako, ajte da vidimo priču Neću Sam debel, malo Jesi do jaja Zato što krenulo je ovdje, ali ovo sa strani Ako neko zna, nek se javi na mail, kako da skinemo ovo? Na mail, a? Pa nije to, nije to sponsor, jebate Ej, tamo, kod onog drugog, ne, ej, treba zatvoriti prozor. Ljudi, majke, da daj, idem na 42 hiljade, Bojan skače, ili na 42? Ne, ja na 43. A, si ti manipulator na Balkanu, jedan od većih. Sesti to sa strane, to može. Šta kaže? Da setneš. Sesti! Zatvori prozor, doće na mafijaši. Luka, hvala na desne. Bravo, bravo Luka, bravo, bravo, svi 1-4-3-3 na 3-0-3-0, čekaj da pinujem pred ovoliko velikim, stani, pred ovoliko velikim prioritorodiumom, 1-4-3-3, svi pošaljite SMS na 3-0-3-0. Ja mi dručmani ne mogu znat, žele vaše vole, meni poruke slat, danas je pošao od 9-5, samo samo da valimo, samo kako pare vrat, ja umu mi svašta, neću moći sad spat, sve ljepo što za mene, jesam port nad sad, sve redom koje pekara, upara na bi po ovi reperi, slobodno mogu otkazdat, ne bi bilo dobro kad bi ovi wanna bi reperi, kogu zavoli, porovo da probude, ne miru meni. Ovim sekund, ovim trenutkom bi, samo sekund donacija. Ovog trenutka bi zamolio sve ljude dobrog srca da pošalju poruku 1-4-3-3 na 3-0-3-0 za bolesno dete i ljubim vas, brate. Evo, ja ću iste sekunde uraditi to, samo sekund. Svi uraditi to, braću, ajmo. Ajde, ja ću poslati 10 poruka. Evo ljudi, znači svi pošaljite 1-4-3-3 na 3-0-3-0, 200 dinara, ja mislim, fazon. Ja ću poslati jedno 10 poruka. Evo, 1-4-3-3, evo ljudi. Ajde, 1-4-3-3. Šta kažeš? A? Aha. Daj na speakerfon. Daj na speakerfon, buraz. Čuješ? Daj na speakerfon, burazeru. Gdje si? Stigli si kući. Ajde dođeš kod nas. Kod nas dođeš. Nije da se hvalim, samo da vidite da treba to svi da uradimo. Pa, nismo daleko od tebe. Sada, sada da te kaži. Ej, ej, na speakerfonu si na live. Na speakerfonu si na live. Slušaj, nismo daleko, pustit će ti Goldi ovaj adresu i to je to GG. O, brata, kako ja dođe, aj dobro. Dođeš taksije, mi ćemo peti i to je to, ne brini. Eto, šta prije? U šumu, to može! Carice isto. E, ponese kupać, ima ovde bazan u ovome gradu, u kući. Juuu, kako da je?
A? Ne vakcine. Što? Si dobila? Eto što. A, si seljak. Nije, nije, ja ti kažem samo ako želiš da se kupaš, ponesi kupaći, da čilaš, uživaš, zezaš se, ako hoćeš, naravno, ako ne, nema veze. Dobro, neću ponesi. Nema veze, ajde i ovo, čujemo se. Šalje ti Goldi sad adresu. Ajde. Forwardu joj ono na Viberu, onaj kurac. No što je ona meni rekla, kao što ne zoveš na žurku, rekao, nije žurka nego je stream. A iz polu koda neću da je zovem oču, ali ona mislila da mi pravimo žurku. Mislim, jest žurka, ali nije žurka. Pa. Da, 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 jeste, upravo je. Slušaj, pošalji adresu kuće. Ratkoslava Ribića, 32. Da, upravo si. Bože. 1-3-3-3-0-3-0. Ljudi, svi 1-3-3-3-0-3-0. Ajmo, ljudi, svi pošaljite SMS poruku za bolesno dijete. E, ali ja ću biti u bazenu, ne pada mi na pamet da izađem da platim, ti ćeš izaći. Izaću ja svakog dnevu kad se pada. Pa dinam, šta sve sam potrošio danas? Ja imam samo eure i imam karticu da platim. Znači ona će platiti taksi. Evo, sad ću da vidim. Čekaj. Ona će platiti taksi. Sad čekaj, imam 200 dinara. Ona će platiti taksi. Ima ljudi, euro. Dolazi mi buduća. Dobre, Goldi će poljubiti. Čekaj. A neću. Izmaknut će se i onda će svi da klipuju. I to će imati 5 miliona. 5 miliona, svi će... I to ti diže. A ne, neće ljudi podržati kao brate, kao uz tebe smo. To. 700. Kog će izaći taksi? Šta mi je? Gde je ona? Nemoj reći da su. Neću reći gde, ali između 1500 tako. Skup je sad ljudi u ovom gradu nekom taksi. To! 800, 900, 1000. Čedim koliko imam para, sve sam potrošio danas. Gde mi je novčanik burazoru? A? A u DVD torbica ona? Ljudi, ja sam neki, počeo sam ukradem pare. Objavio sam video na TikToku, ima 800.000 pregleda danas, jutro sam. A vidimo i on je znisio blizu. Blizu. Sipo mi je pola. Daću 1000 dinara. Skačem. Koliko lajka ima? 42 buras. Ljudi, na 43.000 lajka ovaj blan skače. Mislim, nemoj. Skače kad dođe moja drugarica. Ne. Kad dođe Geđa. I kad dođe Geđa. U fazonu za sat. Čekaj da zovem Arpata, stani da zovem Arpata, jevo te. E, ljudi, da testiram da li je vodotpuno sat, isprnje. Da skoči se satom, a? Pa, isprnje. Pa je rekla ta burazarka što će kupio od nje. To je neki polo, ja zna neko, ali polo vodotpuno. Neki crkne za strik, nemoj. Apple Watch je vodootporan, ja mislim. Da, ja sam uvijek... Jeste vodootporan, ali touch screen. Kako može biti vodootporan? Ja sam uvijek tuširao na Apple Watchu. Stanem na njega. Wow, cringe. Ja debel, moram da sam dovidio stream na 8 dana. Nici debel, svi su pisali ne, brat. Če da zovem brat Arpat? Ala, dobro izgleda se stavio. Iskurčite Arpat, šansa. Filipi, hvala na Treros, dobro. Svi vidio na super hvala na me, vidjet ću. Zovem Arpata, Gidžanog ćalata. Mi smo vlade popili ovaj moment. Pazi. Ja bijem. No, sam gladan jebom. Gde si, Arpate Batonga? Evo, kuće doći. Šta radiš? Pa ništa. Što su tako neraspoložen nešto? Ne. Daj malo osmeha, brate, chill malo ovo. Opušteno, brate. Dobro! Arpate će nas prebiti. Batonga moj, slušaj, šaljemo lokaciju. Ja ne mogu doći sad po Geđu, malo sam popio, ne sam da vozim. Znači, zvaćemo taksi i rećemo taksisti koja je adresa i to je to. Pa nema problema, pa eto, čeka Geđa. Čekaj, mnogo ljudi piše ovdje kao Geđa će spavati ovo ono. Jel to je istina? Kao doće odmah i spavat će. Jel umoran Geđa? Bravo. Izvini ako sam te probudio, jesi te probudio? Nisam te probudio, pa zajedno čekamo taksi. Brat. Bravo. Evo, ljudi, pozdravljaju svi Arpat u chatu. Bravo, ljudi. Pozdrav za njih sve. To je to. Ajde, ništa, šaljamo taksi, vozilo na tu adresu što treba i vamo i Gigi. Važi, bato, važi. Aj, ljubite, brat. Ajde, čao. Evo, tu ti je lokacija, pa ajde polako kreni. Slušaj, Batonga, čekaj. Kako ćemo sa taksistom da mu... Čekaj, stani. On će taksija dva platiti 10.000, konačno. Da. Ljudi, nadavljajte. Ali ja nemam pare kod sebe, to je problem. Znaš, kako će platiti? Ja nemam pare kod sebe lično, od dinare. Ko će da plati? Zove Jovanu da da. Eto. Pa ja nemam... On nam da plati taksi te 5.000. Pa, jesam danas pukao na klipu dosta. Ljudi, stvarno, na mnogim mestima ne može karticom da se plati, a ja i on uvijek karticom. Kako ćemo platiti, buraz, ja nemam para kod sebe.
Jel ima bankomat negdje blizu? Pa dobro, jedno 27 km, to je blizu. Čekaj, zovem sos taksi. Pite, može karticu, molim vas. Ne, to samo u Španiji može. Dobro večer, sos taksi, kako ste iskreno mi recite sad ono, baš iskreno. Dobro smo, kako ste vi? Ja se jako loše osjećam, ostavila me devojka. A nemojte tako, što? Kako nemojte, bili smo 4 godine zajedno i prevarila me, ostavila me. Strašno. Eto, dobra podrška. Šalim se malo, zezam se, rođena mi je. Uglavnom, teo sam da naručim jedno vozilo, onako neki džip ako može po mene. Ajde, kažite gdje. Evo sad će drug. Možete sačekati bukvalno 20 sekundi, samo sekunda nešto rešimo, molim vas. Mogu. Ajde. Slušaj, idi gore, tamo zatvori se, zaključaj se, reci adresu i to je to. Koga? Od Jovane? Ne. Zovi Gidžinu adresu i reci da dođe. Pa ja ne znam gdje je on. A znam. I slušaj, nek me zove taksista kad uđe Gidža da mu kažem gdje, šta, kako. Zovi je, reci nam u jutu si. Čekaj. Izvinite, čekajte, samo dok mi nađemo. Nek me nazove na moj broj! Nek me nazove na moj broj! Boris, kako ja nemam para? Ljudi, ja stvarno ceo dan sam snimao neki klip, potrošio sam dosta para na te klip, ja ne znam, nijem nemoj novčanici, imam 1000 dinara. Stani da razmislim, kako mogu da platim taksi ako su mi na kartici i pare? Aj, malo mi dajte neki savjet, a ne da pišete lažeš i to, mislim, što bi lago, Boraz, nisam debilom. Stani da razmislim, ako nemam kod sebe pare, možda imam u torbici možda najviše 1000 dinara. Gde mi torbica, Boraz? Samo sekund, ljudi, molim vas, ljubavim vas, brat, samo sekunda. Do jaja, brate. Arpad na prozoru. Imam, brate, do jaja. Imam, ljudi, 1000 dinara. Ne, ovdje ima 1000 dinara. Znači, treba da platimo taksi za Gedžu i za drugaricu Jovanu. 1000? Stani da kažem Goldio nešto, stani. Stani sekund. Ej, pa tamo. Slušaj. Nije, jeste čulo, ljudi? Jeste čuli išta? Evo ti kaži. Jeste čulo iskreno? Ne, stani, moderatori, molim te, recite se čula adresa. Mislim, boli me kurac ako neko dođe, ali samo pitam. Aj, molim vas, recite mi iskreno, moderatori, ko kaže iskreno dobija moderatora? Ajde, bura, skače 47.000 lajka. Lažeš? Nije, 43. Ajde, brate, da ispuštamo ljudi. Ljudi, najbolji futbaler
Nije se čulo, bravo. Joveljić, Batonga, veliki pozdrav. Sada da vidim moja buduća devojka da li dolazi ili... Reci da imamo pare. Ona, ona mi, kako ne kontaš, ona je se meni ranije sviđala i sad sam ja shvatio da nema ništa od toga i ne, imam sad drugu jednu. Kako te... sad sa ovom da se comebackujem? Ali ti kada vidiš... Savjet mi moraš dati. Kada vidiš comebacka će se. Misliš? A ve, to je prava devojka za tebe. Imam, imam do jaja para, imam 3-4 hiljade, GG. Ja mislim da je dosta. To ti je dovoljno za dva taksija. Imam ovdje 1700, bravo. Comebackovać. Imam još 1000. Nisi čuvao ništa do jaja. A gle u novčaniku, 100 dinara. 100 može! Koja je najveća donacija? Ne znam, neko rekao da u 12 će biti donacija. E, aj staviš ovo tu negdje, baci, nema veze. Ode mi i kartice sve. Bacimo. Znači, Geđa će ući u sobu, bit će hovo. Ljudi, pravimo tech high, pravimo tech show. Jeste kasno, verovatno vi većini idete da spavate, ali nemojte. Tek pravimo show, tek pravimo show. Ovo što ste sad sve gledali, to je nula. Verujem. Ljudi, da li ste spremni da sad ispolivam ceo kompjuter, konačno? A što to? Ajde. Ajde. Brat, ko bi je rekla i ova da dolazi sad? Ne znam da će doći. Bukvalno mi ne odgovara na WhatsApp, ne znam što je tako. E, ispravi kameru da budem skakao. Pa zoveš je, ne da pišeš. Jel ostajemo do kraja? Ljudi, i kaže, ja ostajem do kraja. Ja mislim da niko neće ono gledati, baš ceo stream. Tipa da pusti onako. Oči! Oči! Ajde! Ček, ček, ček. Ljudi! Ljudi, znači nisam prva osoba koja skače. E, donacije stigle. Donacije! Ajde, ovdje je toplo. E, donacije mi sad preko glave, ne vidi se da skače. Da, da. O, vreo, vreo, pod jako, znaš? Znam, pa jeste. Čekaj. Ček donacije da rešim. Smanjit ću donacije ovako. Ljudi, testiramo! Jesi vidi, van, nema. Dobre, smanjio sam donacije. Ajde. Testiramo da nam vodotpornost sata, polo, oko 9000 dinara košta kvalitetan sat, lep. Testiramo, skočit ćemo s njim, tako da, može. Ajde. Može. Tompus je mi sjebao. Ocenite skok od 1 do 10. Ljudi! Ja mi to skoro ne mogu znat, žele vaše vole meni poruke slat. Za nas je pošlo od 9 do 5, si doma samo davalja, možda mu kako pare vrat. Da umam mi svašta, neću moći da spat, sve lepe se za mene, jer sam poznat sad. Teretom pojebe kada upara na mi povi reperi, slobodno mogu otkaz dat. Ne bi bilo dobro kad bi ovi wanna be reperi, kog zavoli porobo da probude ne miru meni. Alo, uživaš jebo to li je, da? Ocenio je skoko 1 do 10, svi napisali 2. On isto skače, a? Ja bi skako, majke. Jel to ja voda? Neću još. Ja još neću. Super, ja ne smijem da ti kažem. Ne smijem da ti kažem nešto. Ljudi, iskreno ću reći, malo mi se povraća. Majke, da. Co? Idu samo. Ne, ne, ne. Idu samo, malo mi se zato što pili smo moje, ceo smo popili. Mini povraća, mini. Iz povraća si bolje izaći. Neće. Iz povraća si... Ajde, veri mi iz povraća. Nemoj posjeti. Neće. Dobro, samo ću sestiti. Ne mogu da sedem. Samo možete. Evo mi čas. Ajde, ako si iz povraća... Šalim se. Mislim, ne šalim se, ali krenula kao. Držat ćemo. Like the stream. Simara, hvala na 10 €. Vidi se ko je uz tebe samo za gold i abaticu. Ogija se vidi ko je koji ide. Pozdrav, brate, Simara, hvala na 10 €. Daj mu kiselu vodu. Ej, da, kisela voda, pa toga. Lajkte, braću, stream! Ja mi je pobeć, hvala, ne smijem si mi koji auto kupeš, vidjet ćemo! Da pojačamo svet, lajkte! Dobre, Paolo. Sjebo je moj. Nije, ovo je Grey Goose. Ljudi, da otvorimo Grey Goose. Šta prozor? Ljudi, gazirani bazirani, vidite ovo. Eto što vam radi.
Gazim, gazim. Komšije, komšije prave problem. Možda. A nije mi komšije. I pozna telefon. Moj telefon pao. Ali zovi bre drugaricu. Nemoj u bazen, molim te telefon. Ljudi, like the stream. Pravimo show, pravimo show. Ugasi svjetlo. Čekaj, vi mene zezat ili šta? Šta prozor? Ko je na prozoru? Znaš ovo? Mini poveska kod ovog krkljana. Ja neću moja kuća da pijem, brate. Moji ti je najgore piće. Tu neko, reci mi, ako si tu, da uđeš unutra da ti ne bude zima. Jel tu neko, reci mi slobodno. Znaš šta je meni napisala Jovana? Evo, ja pišem, a tastatura se sliva od vode. Ja rekao, prevoz je najmanji problem. Kažu, da kako ću ja kući? Reci, imamo 7000 evra, ajde. Bojan plaća, napisao sam. Daj glasno, daj glasno. Glasno. A šmekerski je nešto dobro, jer reci, kontaš. Kao... Dubi glas, kao. Čekaj, neću da šalim, da je voti telefon. Ne mogu se svi pokvario, brate. Od vode neće da detektor. Alo, baby, platit ćemo se nazad i naprijed, po taksi mi sve. Moje što sad ću se uvijek, ja, ajde da sve dođu da ću kasno šeću. Što? Promosi, promosi, promosi. Goldi, ko tu ovog vulkanizera se šiš? Like to history, ma dođi do svojmo... A šta je ti vulkanizera šišao? A šta je ljudi prozor? A ovo neka rotacija da se pali. To bože, gledaj. Da kažem ono što sam dobio. Ne. Što sam dobio, ljudi, neka rotacija brzina, subscribe brzinama na 350.000 subscribera. Trenutno gledajte najbolji livestream kanal na celoj balkanskoj YouTube sceni, tako da eto. Jesi provjerio? Sve ok. Like to ljudi stream! Episi lideri, like ljudi stream. Šta prozor, od bazena? A od bazena da, neko ti je nam prozor, nema vezi. 27.000. GG. Nije loše. Znaš kao, ej, slušaj, buraz, moramo da znamo ko prvi dolazi. Moramo da napravo, evo, dolazi Geđa. Da. I se rješio taksi sve. Da. Bravo. Uskoro Geđa dolazi kroz 10 minuta, 15-20. A ova mala? Mala se plaši, kad je sve postao glasovno, kod tebe moj telefon. Mala se plaši, kako ću se kući vratiti, ovo, ne znam. Nije odgovorila, jer ste ufurala se, brate, ne znam što... Ona gleda stream i uživa dok se mi... Ona se sprda, brate, smanji zvuk donacija, simi prozor, obriši kameru. E, evo, sekunda, ljudi moji. Čekaj. Bože. Šta sam teo da kažem, ljudi moji lepi? Uživaj tu streamu, tek pravimo kidanje. Mene radimo brojeve šalje razne stove. E, samo da pazimo na struju i bit će sve okej, okay. Majke. Možda pečemo roštilj? Nemoj čitati ovo. Lajkaj, braću, stream! Zovi Kiću, to Bože, zovi Ratko. Ko ti je platio rent gajbe? Ne sam to da pričam. Ali bi ja volao da te vidim uživo. Sinksa, hvala. Davide, hvala na dvara, može pozdrav za Vito i Davida. Veliki pozdrav Vito i Davida. De Geđa uskoro dolazi, niste ti čitati Ronaldo. Ronaldo! Uskoro šaljemo video. Video čestitku Cristiano Ronaldo. Come to the pool, Ronaldo. So lajkaj, braću, stream! Together, stream. Ljudi, mene jako nervira što svi mi clickbaitaju da ću uskočiti, ja ću ga ubaciti u bazen ako nastavim buraz. A sad ću uskočiti. Moraš da uplati ono, rekao si da ćeš i ti i nema te sad. Ne znam što to. Lajkaj, braći stream, daj da hvala na skrajbe. Skok, nema. Koga želite da prvo dođe? Goldinitova devojka ili Geđa? Iskreno, pišite komentare. Gde je ona, snimi klip kako gledam svoj live, svi... Snimam klip kako gledam tvoj live svih 24 sata. Oh, really? Teddy, hvala na dvajera, pošaljite dobro na spavanje! Si okej, batonga! Batonga! Čekaj, stavio sam ovo preko struje majicu, brate, pa ne do bog. Dobar skok, ja nisam ni video. To bože, Goldi uživa. Gogeva devojka, Goldi će se poljubiti u usta. A što ona ne odgovara? Daj nazovi je. Kako... A znam ti šifru. Evo ljudi, zovem Goldinitu u devojku. Čekaj sekund, stani, ne znam kako se ovde... E, stani. E! A, nisam jedan. Čuču.
Ljudi, lajkite stream, evo zovemo. Dolazi Geđa, dolazi Geđa, Geđa je bukvalno ušao u taksi već, ne brinite ljudi moji. Teddy, hvala na 2 evra. Biće šov, biće ludnica. User busi, čekaj. Šta si ufuran na toliko jebate? Javit ću se. Ej, neko mi je poslala na vama, vjerovatno drugarica je ona. Da, da, da. Lajkite braću stream, Geđa, Geđa, hoće biti Ivana, neće biti Ivana. Može, šov mi pozdrav, znači dolazi kod Editova devojka i Geđa. Ljudi, oh, da gledam devojku svoju. Eto. Ćao fi, hvala na subscribe. Ljudi, udarite subscribe. Idemo na 347.000. Znači, ko klikne ovo crveno dugme subscribe, znači, vama je crveno, ovdje je belo, dobija pozdrav. Ćao fi, Niko13 Gaming, Filip, hvala puno. Petar Spaldider, hvala na subscribe. Ljudi, e, ajde da otkinemo, da započnemo malo da popijemo Grey Goose vodku. Nemojte misliti ništa loše, imamo saunu, otreznit ćemo se u sekundi. Samo Geđa Ghost, ha, ha, ha. Nije. Goldinito, devojke Geđa, pa brate, ljudi su mi spalili, šta sad ja da radim? Ne mogu da molim ljude da dođu, šta ima veze? Ja sam zvao baš dosta ljudi, to što su mi spalili, nema veze, šta sad, wow, boli me kurac, iskreno. Pa, evo. Pa, i da sam streamujem opet, ok, brate, ja mogu da napravim kontent i sam. E, mogu Tompus da zapalim, a? Na 50k lajka Tompus. Da, da. To bi bilo respekt. Se Geđa Tompus. Goldi će dalje, najme pozdrav, Goldi Batong uživa, skoči u bazen, Goldi se, kad će dođu u bacinu u bazen, skini ga, neću brate, neću Geđu brate da ubacujem u bazen, mislim, ja ne znam da li sam ja rekao Arpatu, da ponese kupač, a daću mi, nisi rekao, daću, pa nek se kupa u gaćama, pa da, u prvi gaća nam se povijem, biće kasnije ide kocka, ljudi, na 50k lajka, svi mi Batonga pali Tompus, kopiranje bake. Pa brate, ja sam bukvalno Tompus prvi put zapalio u streamu 2020. godine, tako da ako je baka pre mene zapalio Tompus i da nije da jeste, koga boli ona stvar realno, ali 2020. mislim, šta si, to nije ni nebitno, to je nebitno. Imaš više lajkova nego na Ašo Speed. Čestite Ronaldo rođeno, uskoro šaljem video poziv Ronaldo. Gde je ona tabla sa svim donatorima? Brate, to će biti u klipu, brate. Znači, bit će klip iz ove kuće, bit će dosta klipova iz ove kuće sa bazenom. Snimi klip prvo Goldinito. Pozdrav, brate, hvala na 5 dolara. Poštenje Marta na spavanje. Simi, ja sam Subo, ti nešto da mi pozdraviš. Pozdrav, Saša Tošić, Batonga. Jovana Čanić, ljudi, ja ne mogu da verujem, još 21 sat mora da streamujem. Jel ćete mi dati oko 8-9 ujutru da stream, da spavam? Jedno, 2-3 sata. Haj, brate, da zajedno pijemo. Doće uskoro ljudi neki, ne brinite. Dražen Cokač, hvala na subscribe. Noah Kusić, Cane Canić. Ko se subscribe-uje, dobija pozdrav. Ajmo, brać. Ajmo. Ultras Place, hvala na 3,33 evra. Šalji Majora na spanje. Major, na spanje! Hvala puno Ultras Place, ljudi. Znači, uživamo, chillamo. Biće hajpa, biće zebanci, biće omeglea, biće ludnice. Znači, morate da shvatite da ono, hoću da i uživam ovako malo, da se ispričam sa vama. Ne brinite, veoma uskoro dolazi i Geđa, dolazi i Arpat, znaš ka, dobre, laži, šta se, neće doći Arpat, ali dolazi, ček da povećamo donaciju, evo, povećali smo donaciju, ne brinite, stavit ćemo ovdje donaciju. Znači, veoma uskoro dolaze gosti, bez ohlana dvajera može reklama bata, dobre, što je s Goldim? Grey Goose. Benzema, hvala puno na 32 meseca, to je skoro 3 godine. Moj brat prešao igricu. Pozdrav za brate Benzemu, hvala ti na 32 meseca membershipa, nevjerovatno, brate. Najveći membershiper. Diki, hvala na 5 evra, pošalji Daliru Čeler na spavanje. Daliru Čeler na spavanje! Hvala puno, Diki, na 5 evra. Benzo, hvala na 2 evra, može reklama batu, može 200 evra. Znaš kao prije što daje. Geđa je, sad će Geđa doći, ne brinite. Kad će omegle? Znači, Geđa bukvalno dolazi kroz... Pa, brate, čekaj. Od njega do vamo treba dosta, da. Treba dosta, nećemo da kažemo koliko, ali treba dosta. Geđa će doći uskoro. Benzema, ne Benzima. Pozdrav, braćo! Daj omi sa Ratkom, vidjet ćemo, svi mi javi Begić. Fans te donira 4 evra, pošalju Luku Prdaka na spanje. Luka Prdak na spanje! Ojo, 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 ojo! Još 6000 lajko i palim Tompus. Kada će novi klip? Novi klip u nedelja uveč u 9 ili ponedeljak uveč u 9. Šta mičeš za prvih sat vremena, koliko će klip imati pregleda? 96.
Znači, ljudi, najjači klip izlazi u nedelju uveče, u 9 ili ponedeljak uveče u 9. Znači, vidjet ćemo. Cijenim da će taj klip za sat imati 100k pregleda. Kaka će biti FIFA? FIFA, brate, tek sutra. Tek sutra FIFA, za 10 sati ide FIFA tek. Brate, preko dana ćemo, onda kad bude lepo vreme, igrati FIFA. Ko će biti Ratkoslav? Vidjet ćemo. Zašto se nisi napisao da budeš onako dobro, pozdrav. A cimo, hvala na 10k. Radi slip stream. Pa to sam im planirao, moram malo da odmorim, ljudi, uopšte nisam puno spavao. To iskreno da vam kažem. Ferix! Glava 10 euro upitnik. Po, koliko da stavim Ferix, koliko? Sistence za brata Ferixa, ja zaboravim kako se zove brat. Pivo bre! Gedža se povraća. E, ajde da zveknemo jednu čašicu. Još! Brate, pa što smo popili jedan mali mojec? Ljudi, stvarno je prijatno u bazenu. Da li možete da pogledate koliko ima stepeni? Ojo! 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 Po, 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 po! Ferik, hvala na 10 evra reklama, 200 evra upitnik. Bebica, hvala na 2 evra, reci Katarini da je volim. Katarina, bebica te puno voli. Đurić, hvala na 3 evra, pošalje Kristinu i Lanu i Tijanu smanja. Kristina, Lana, Tijana, nas bolje! Hvala puno na 3 evra. Rumin iz Korsa... ja mislim da ima 24.5. Ne bilo dobro kad bi ovi Ivana bi repri pokušavali ponovno da probudu nemir u meni. Biti, dalje ide. Rijek, hvala na 2 euro, Ruben, hvala na 10 euro, pozdrav za Matheta Rajić iz Mirkoće, hvala mu na 5 soma, hvala puno, brate, tebi na 10 euro. Ferix, 90 euro. Jebote, Ferix, si ti normalan, burazeru? 90 euro, Ferix! Ojo! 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 Pa! Bra, ima priču, bre! Otvaramo, ljudi, Gregos, otvaramo jednu od najboljih, ne znam, čuo sam da je jedna od najboljih votki, otvaramo, Gregos votku. Znači kao primjer ti znam. Ove noći su ti zuba, šta prozor bre, sad ćemo smožiti. Da je društvo oko moga stola, malo Red Bulla, da me pigne, puno voće, da me sutra stigne, i pesme tušne, da me drže tušne, noć je da se ostane ni duže, malo, malo Red Bulla, da me digne, puno, puno voće, da me sutra stigne, i pesme tušne, da me drže duže. Idete, braću, još 5000 lajko, idemo na 50k! Sistrice, braćo, malo Red Bulla, evo ga Red Bull, ima priču! Sad ćemo zvati Arpad, čekaj. BG Lut grad. Ima mambo hurakan, Range Rover SVR, pored mene poginja, ko će fotku pozira. Pazi, na ban donira 5 eura, realno boli nas kurac ako... Ojo! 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 Opa, dajme lik objasnio! Po, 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 po! Polako je. Pazi, na ban 5 eura, realno boli nas kurac ako Geđo pije. Ali nemoj da pokazuješ to na stream da ljubomorne... Čekaj. Karneva! Uskoro, Geđo, ljudi, svaki momenat dolazi Geđa. Svaki momenat, bukvalno, ali ne lažem. Pazi, na bandu odnjera 5 eura, realno boli nas kurac ako Geđo pije, ali nemoj da pokazuješ to na stream da ljubomorne duše kao čuda ne reportuju da te ljubi. Ma lagano, brati, hvala na 5 eura, lagano. Geđi, bukvalno, ne znam da li da damo da pije, bar malo, a? Pa malo, bro, čisto kao da nazdravi, ali ne da se napije. E, neki telefon, sam gdje. E, da, izvini, jebati. Možda pobacimo bazin. A niko ti nije pisao. Eto. Devojka mi je skupirala, moguće da neće doći. Zovi je na speakerphone, zovi je. Hoće pažnju. Hvala na 5 evra, brate, donirao 5 evra, ljudi, bro, posvađao sam se sa friendom, a nisam htio, možeš poslati Matija na spavanje? Ajde, više Geđa, polako, bre, sad ćemo zvati Arpata, čekaj. Zovem Arpata, da vidim da li je Geđa ušao u taksi, eto. Da ne bude, svi mi laže, svi mi zajebava. Još 40 subotu, 347. Ojo, ojo! E, Batonga, na live-u si, čuješ se, samo da te pitam jedno pitanje, ušao je Geđo u taksi? Jeste. Bravo. Pre koliko, otprilike? Pa, pre, no,
5 minuta. Bravo, bravo, bravo. Jel poneo možda kupaće, brate? Nije poneo, ništa. Dobro, izvini što te zovem sad kasno, molim ti, nemoj zamriti. Ne, opušten. Ajde, Batonga moj, ako hoćeš gledaj live, bit će Zezancije, Geđa, Batonga i tako. To može. Ajde, ljubite, brate, daću mu ja šorts da se kupa, ajde, čujemo se. Ajde, čao. Eto ljudi, čuli ste sve, da ne bude Simi, a Simi, Simi. Lajkite, braćo, stream, još 5000 lajkova, palim topus. Samo sekund, Željko, hvala na subscribe, Mitoš, znači, ko klikne crveno dugme, subscribe, znači, gledajte ovo, idemo ljudi, što pre, Peće, hvala na sudira, može pozdrav za giganta Adina, ajde na Peće i ne idemo, pozdrav, Zrna, hvala na dvera, brate, rođena mi može, pozdrav Luku i Davida, srećan rođena Zrna, pozdrav za Luku i Davida, Niko, hvala na Petra, brate, posvećan se, pozdrav, Lule, hvala na dvera, pošalji Ivanu Jemu, Valtinger, pazi nam, hvala puno, i Ferik zdonira 90 evra, kaže, čućemo se. Ferik, si hvala ti puno jebote, stvarno si Batonga opasan, brate, koliko para donirao Batonga, ne verujem. Josip, hvala na Petra, može pozdrav Jociju, pozdrav, normal lik, 23 evra, kaže, ajde, skači, ide 100 evra. Ljudi, je li to istina? Ne, skakoću ja svakako, ne brinite. Svjećar, hvala na Skype. Šta ovaj si je u pozivni? Što radiš godin ti čoče? Slikam. Svjećar, hvala puno, brate! Godin gleda slama. Ajde, otvaramo Grey Goose vodku, malo da nazdravimo, brate. Malo da pravimo. Pa ima sam... Da se povraćat ćemo se. I da se povraćam, bole me kurac. Još bolje. Čekaj, kako se otvara ostranje? Ljudi, jel zna neko u Grego zvotko otvoriti? Lajkujte, braćo, stream uskoro Geđo Lini dolazi. A kako ćemo mi znati da Geđo došao? Ja sam rekao, ovako nije problem da nas zove na tvoj telefon. Pa možda mi neko zove, nego ja prekidam svima. Zato što dosta ljudi znaju moj broj. Baš kristnik. Kaže, odradi anketu kao spontano, ljudi. E, da, ljudi, nešto me baš zanima sad, iskreno, znači, ako ne skočiš, iduće 2 minuta da spati. Co može? Hvati, normalno, pa it's fine, znaš kao. Šalim se, hvati na 10 euro. Ljudi, znači, 11. februara, šta se dešava? Izlazi moja nova pesma, evo, otvorili smo votku napokon. Izlazi moja nova pesma, izlaze majice. Iskreno, zanima me koliko vas želi merch. Znači, koliko vas bi onako kupilo ove majice. Znači, ima ovako. Ima iza ovaj. Znači, ja vidite, ovo iza ima, znači, do jaja stvar. Znači, ko bi ono, brate, gotivio, neće biti skupe majice, odmah da znate, znači, neće biti baš skupe majice. Glasajte, da ne. Znači, da li bi kupili majicu, da li ne, iskreno. Plan Lepsku sad, VG Ludgrad, svi srste za brata. Baš me zanima, ljudi, koliko ljudi bi iskreno kupili merch, kao što sam rekao, neće biti baš skupe. Đorđe, hvala na 5 evra, Goldinito, NPC dealer. Hvala puno na 5 evra, normal lik. 12 evra, ako ne skočiš, u iduće 2 minuta da spati. Brate, skakajuću, ali ne znam kad tačno. Ljudi, Mari, hvala na treba pošaljem. Mari, na spavanje iz Splita. Baš me zanima koliko. Glasajte svi, glasajte iskreno, da, ne. Ajde, Goldin, sipam. Lajkite, braću, stream! Znači, kada... E, neko me zove jebote. Kako se? Neko me zove, braću. Da nije taksista. Jeste 100%. Nije... Ljudi stigao jeza. Nije FaceTime neki, FaceTime. A zvao mi i neki 06, čekaj. Stani, zovem ljudi, možda je stigao taksi, možda je stigao Geđa. E, svira. Svira, bravo. Izlazi. Bravo. Ne, to je kuhinja, baš pored. Stoje, dobroveče. Gde si mi? A ti, ko je to? Pa ja. Taksista? Pa nisam. Ej, jebi ga. Čekaj. Ali, čekaj, koliko izađe taksi? Šta misliš? 2000 ću poneti. Poneću 3. Ljudi, nadam se da dolazi jedna osoba koju svi volite, a to je Robert Geđa. Budite tu. Slušaj. Zovi tu malo, će da dođi ili ne? Misliš šta ozim? Daj da izrazo vrena, daj da izrazo vrena. Da znaš što da radim, koji kontent da napravim, ajde. To bože. Ajde da se da je na streamu, znaš šta priča. Lol. Idemo po Geđu. Ljudi, svi mi zove moju lepu drugaricu, baš iskreno. Ojo, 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 ojo.
Ojo, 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 po, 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 po. Znači, ljudi, super stvar, imamo ovdje par ljudi, jednu grejalicu, kako se zove, koja gre, te prepušte, ja bi ga napolio, tipa možda minus 1 ili minus 0,5, ja kad sam vozio, kad sam išao u autobus, oko 0 stepena, bilo tako da gre se prostorija, također i bazen ima filtre, brate, i gre se, tako da, ja ne vidim čet, nažalost, ali to sad je to sve što mogu da vam pričam. Uskoro ljudi počinje da streama, morao sam da se zahvalio, to bože, pred 26.000 ljudi. Tako da ljudi, eto to je to, GG, na drugom kanalu počinje da streama. Nadam se da je Rijeđa stigao, da stiže uskoro. Moramo peći još u 4, ja sam malo gladan. Kupili smo također i neku šunku, znači pečenicu, imamo kulene, imamo još 3 piće, imamo i također neku najgore vino, neke tamburaši, to nećemo piti vjerojatno. Imamo ovdje ovo belo, fiće, ne znam šta je. Ali sad mi si mi svi po vodku, dobroše neću čistu vodku da pijem, možda da ustanem, dozvem limon, sve o svijetu super je. Sauna, ići ću sad kasnije još malo da se osušim u saunu, ali ljudi, može da se natempira na koliko stepeni, Bojan je stavio na 80, što je puno. Ja recimo ne mogu da izdržim, meni se vrti u glavi kad uđem u saunu, on voli, ali brate, ja ću možda staviti saunu na 50 stepeni, tako da GG, 50-ak i ući ću. Bio sam, kako se zove, prvi put u sauni, ima kao blaga i jača, ne? I u toj blagoj mi je fino, ono, znaš, osušiš se posle bazena, ali u toj jačoj ne prija meni, brate, toliko jaka priča. I wow je što je u nekoj vili, brate, napravljeno bazalno unutra, baš kako tražili vile i sve to, redko gdje ti možeš da nađeš, generalno, ali boli ruka, ja ljudi se održavam, rukama, jak sam, mega džini, pokaz za mega džini, zato sam jak. Ljudi, znate li koliko se diže na benchu? Skoro sam na deskar bio tako na GG. Lajkajte stream, idemo na 45.000 lajkova, uskoro se i Simi i Gedža kupaju, trenutno njih čekamo, tako da čisto da brat vodi i održi hype, da nas timo da pričamo, uglavnom što sam krenuo da kažem. Ništa ljudi, evo, da živi je. I stigo Gedža nije. Nije. Ajde, budi kupaju. Nešto, šta se dešava? Šta se dešava? Abo to. GG. Ne znam šta se dešava, ali ovaj se neki priča. Možda sam pričao sam sa sobom. Ne, sviš toga! Ima mi novost, ja! Ljudi, jeste li spremni za... što je mokro ovo? Ljudi, da li ste spremni za... Slamaš ga Goldi? Je, čekaj, ovo ti telefon. Da li ste spremni za načeg gosta? Ova mala se ne vidja, tako da ništa iskolira. Jel? Ja, ne da se! Što, brate? Pomijelo mi srce! Može da je zovem sa mog telefona. Ajde. A gde je moj telefon? Ljudi, da li ste spremni za... Sivi NPC lider. Gdje je moj telefon, Boraz, neko mi ukrao? Suuu, ne znam gdje! Gdje mi je telefon? Ne vezi. Ljudi, lajkujte stream, aha, tu je. Drođo, hvala na subscribe, ljudi, udirite subscribe, da li ste spremni? Aj samo da popijemo po vodku i dolazi... A Boraz, sipa još nešto u vodku. Pa da, sad ćemo. Popije čistu vodku, da se ja. Čekaj da zovemo ovu malu, Goldinito se smorio, brate. Malo, što si ja tako? Lajkujte ljudi stream. Rođo Hanan, sve kreće ludnica ljudi, tek kreće. 21 sat i 20 minuta još mora da streamam. Gigi. Lajkite ljudi stream. Ja uspio slip to. Na šeri. Ljudi, ja slipam, mogu streamam. Rođo Hanan, subscribe. Krećemo, Goldinito se napio, ne znam šta priča. Nije, sve sam Gigi pričao. Šta si pričao? Pa ništa, za sam, ništa posljedno. Ok, Gigi. Hello. Posljednji plaši šta sam ja pričao. Posljednji put je zovemo. Čekaj, gde je onaj buraz, onaj Čaletoj? Ćale, voli sopom i pravim. Pijemo vodku s ovim. Evo, ljudi, bukvalno još minut, evo. U 35, brate, u 35. Za 2 minuta. Za 2 minuta, ljudima. Adriane, hvala na 2 evra, može pozdrav za Manasa, Dinga i Rafaela, Čiđeža, Simi. Čekaj, morat ćemo pustiti Bidi Bo da lomi. Bidi Bo, a? Za 2 minuta Gidža dolazi. Prvi put na live-u. E, moramo na EXO, daj na EXO. Eeeeee! Na EXO, brate, veruj mi. Čekaj. Lajte li stream, jel smo li spremni? Još malo, minut! Neko se lidi licem na prozor. Nije, brate, to je bukvalno nešto nebitno, braću. E, da vi znate ko drži ovu vilu. Znaš ka, šalim se. Zove bako na live. Prati, znaš ka.
Arpad na prozoru, live stream. Simi, ja sam iz Kosovske Mitrovice. Da li ćeš da naručim majice za Kosovsku Mitrovicu? Da, brate, što da ne? Što da ne? Veliki pozdrav za Kosovsku Mitrovicu, što da ne? Ljudi, lajkujte stream, eto. Hvala vam puno što ste glasili za majice, znači da li ćete kupiti, da li ne. Ima bijel, ima crna, samo sekunda. Za bukvalno i manje od minuta dolazi, brate. Ima priča. Puštam, vidi Bogu. Ti tužan. Okay. Spremni! Sve je počelo na dođenju moje drugarice. Mija, hoćeš da mi... Ajde, tu je stream, mislim da zaslužujemo 50 lajka. Znam ljubomora, bura zatrujete. Ne možeš da dišeš, što te sujete. Možete do... Ovako. Ljudi! Specijalno, najjači gost večeri! Brat Gesa! Ajmo, idemo, idemo, idemo! Malih nogu baca se ta spika. Ali dalje niču se mi može slika. Naravno, može, može, patice. Ej, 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 alo, vidi bol. Aj, vidjet ćemo čiji bolji flow. Tek odbanemo tu napravimo show. Lajke, vrat u stream! Došao vrat Geča, prvi put u stream! Ej, nema da piješ alkohol. Okay. Svi lajkite, vrat u stream, srce za brata Geču! Aj, vidjet ćemo čiji bolji flow. Tek odbanemo tu napravimo show. Jer dobro zna se ko je kamni, to je to. Lajkite, vrat u stream! Dobrodošli ljudi u novi live stream, ovo. Jedna stolica batonga, samo sam odbacio ove majice na pod. Ajde. Ljudi, koliko ste ček... Opa, koliko... Oj, si gladan? Ne. Nisi sigurno? Ne. Hoćeš ćevapa neke nešto? Hoćeš da piješ nešto? Može. Šta? Nešto. Šta imaš? Reci slobodno, šta ti se pije? De, brat, gdje, ega, batonga. Ljudi, kako vam se sviđa bela majica? Dobra majica, a? I ima priču. Lajkite, braću, stream. To Geđo, došao mrtvi Geđo, haha, kako? Gde si Geđo, gde se moći da kupuje majice? Cimi Maj i bit će na sajtu. Geđo, slušaj, za početak, šta da piješ, brati moj? Jesu. Hoćeš malo alkohola? Ajde. Malo, sad malo. Ne sem, taj tata tvoje će me tuđi. Ha? Ok. Hoćeš? Ajde. Da damo Geđi samo jedan gutlje nečeg, a? Slušaj, daj mi malo vodke na proba reakcija da vidim. Hoćeš? Malo sam. Ali nemoj kasnije tvoj čal da bude ljut na mene. Neće. Ajde. Ja. Čekaj. Stani sekund. Ajde, ljubite, brate. Čekaj. Nema čaše, brate moj. Samo sekunda. Jedna čaša, bukvalno. Jedna čaša. Ne, malo čaša. O, gutlje, bukvalno gutlje da proba. Samo gutlje da proba. Samo vodku. Ne, samo vodku. E, dječo, znaš kako? Kada meni dođe dobro, ja sam ti 174-5. Koliko si ti visok? 150. 150. Slušaj, pa što vam dobro, tebi dođe. Dobro, došli ljudi, novi live stream! Slušaj. Ajde, hoćeš ovo bez alkohola, ili ovo bez alkohola? Mojito, čekaj da vidimo. Nemoj, vodke će tebi ubiti. Ja mislim 200. Koliko ovdje ima alkohola? 15% alkohola, to je možda i jako, a? A koliko ona ima? Nećemo bolje da ti damo, napićeš se. A? Ne znam ljudi, ovo ima 15% alkohola, mislim da će ga to napiti, brati. Hoćeš energetsko piće? Ne, energetsko piće ne smeš. Ajde, sok neki, brati. Čekaj, hoćeš koktu? Ajde. Ajde. Evo čašće, brati, Geđo, pusti se lagano, evo ga, potom ga. Ipak ćemo koktu, brate, da...
da me ne tuče Arpad, a i loše je da dete pije. Jesi pio nekad alkohol? Jednom. E, Jovana te zove. Ajde, pričaj ti, Geđo, s Jovom. Halo. Ćao. E, Jovana, jel dolaziš ili ne, čoveče? Šta? Lamao, fuzono, kriđok. Ajde, evo ti. Šta? Ništa kaže da provodim. Daj Bobi u telefonu. Ljudi, like to stream. Znači, frizer u regionu, svi mi objasnija. Nećemo ipak da dajemo Gidž alkohol, brate. Naš možda i malo glupo, brate. Mislim, nećemo biti ništa od jednog utlja, ali ono, ajde. Next, šalim se. Lajte, brate, stream, ipak ćemo koktu. Možda će još neko doći. Svi može, pozdrav, brate. Što ga ložite? Skinemo etiketu. Dobro, nisam cijelo majicu. Dobro. Lajkite, braću, stream, idemo na 50.000 lajkova. Na 50.000 lajkova svi mi pali tompus. Znači, ima 26.000. Nije loša, a? Ima priča. Stefanić, hvala na Skype. Goldi priča, pa tiho priča. Ma, ako neće, ne mora. Ajde, čao. Ajde. Geđa, hoće biti do kraja ili neće, bit će mi Geđa par sati, lajkite braću stream, ništa braćo, ajmo slušajte ovako sad. Znači, Geđo nije skinuo etiketu, jeste brate. Geđo, znači postavljate, radimo Q&A sa Geđom, znači postavljate svakako pitanja za brata Geđu, znači šta god vas zanima, šta god želite, slobodno pitajte, znači sad i ja, kako se zove, pitam to Geđo, može Geđo? Može. Može potom, hoćeš da jedeš nešto? Hoćeš da ti napravim ovaj sandvič? Salama, nije loša, ima priča. A nećeš kao, budi iskren. Dan je onaj lebac bijeli. Ovaj ili Može taj. Evo ljudi, napravit ćemo Geđi jedan sandvič, slobodno malo, skačite u bazen, sad ćemo. Ja ne skačem. Što? Ne, pa ajde. Ljudi, sad ćemo da skačem, evo odradimo brzinski Q&A. Evo, sad ćemo. Samo sekunda, evo ga ovako drži, potom ga čisti. Neće biti ništa. O, jel voliš majonez? A? Majonez? Ne. Ketchup? Lajkite, braću, stream, idemo na 50.000 lajkova. Pozdrav za brata, za Brunu, Bruna, aha, to je devojka, pozdrav za Brunu. Kume upali, spori režim, sad ću. Ojo! Šta je ovo jebote led? Čekaj. Jel ti lepo geđu ovdje iskreno, a? Goldi NPC dealer. Johnny, hvala na 1 euro. Šta, ripa, a? Nije. Ajde, pa dobro. Jel' do jaja? Ima priču. Ima priču. Kuđo, video, hvala na Skype. Hvala puno. Šta ćeš, kulen, šunku, šta hoćeš? Kulen, a? Samo Bože. Evo, sad ćemo ljudi pisati, sad ćemo čitati sve komentare, ne brinite. Šta mu je tu u očima? Šta mu je s očima? Kome? Aj, čekaj, sad odgovaramo na pitanje Q&A. Neko je pitao šta je tebi s očima. Čekaj, samo sekundu. Da isključimo donacije, ajde. Pa ne, čekaj, gledaj. Sad ti je dobro. Aj gledaj ovako, gang. Ajde. Pa dobre su mu oči. Ha? Šta se sera, ljudi? Lajkite, braću, stream, Geđa je smršao. Pa, realno jeste. Evo, batonga neki ima, batonga moj. To je to, ajde, jedi batonga. Kiki, hvala na subscribe. Nema veze, odvoj ako nećeš. Da vidimo dalje. Slabo su čujete, a pojačao sam vas. Brate, do jaja su čujemo, ne znam šta je to. Ljudi, postavljajte slobodno sva živa pitanja za Geđu, tu je sad u live-u prvi put. Znači, slobodno postavljajte. Daće majice za Bosnu i Hercegovinu. Brate, bit će majice za Bosne. Goldinito piše u bazen, moguće. Sad ćemo skakati, ne brinite. Imaš li devojku? Ja nemam. Jel Geđa ima devojku? Ne. A jesi imao? Ne. Čemu? Nikao ima. Jel ima devojko? Nema. Da li ima curu? Koliko mu je? Koliko ima godina? 13. 13 godina, bravo. Kad ćeš cepati? Simi, jel će da se šiša Geđa? Neće se šiša danas, to će biti majica za Crnu Goru, bit će. Koliko kilograma ima Geđa? Nemam pojma. Pa imaš jedno 50, ali? Nemam. Ja mislim da imaš. Ljudi, evo, popijemo ovo, Geđa pojede i skačemo u bazen, pravim čo. Brate, smanji malo zvuk od donacija, molim te. Smanjio sam, brate moj, ne brini, sve je rešeno. Ja ne bi skakao, udavit ću se. Nećeš se udavit potom, da. Nećeš, kako si plivao na moru? Šta?
Ljudi. Goldenito mu ovo devojko preko telefona. Da, Goldenito čila. Da, pišem se sad devojko. Ali neće da dođe. Dakle, nisam više raspoložen na nešto. Nije mi bitno zašto. To mi je. Ufa, zvon dođe Božnja. Pa, šalanci, nema veze, ako neće, nema veze, skroz poštujemo. Ljudi, još 3000 lajkova i braci mi palite opoz, znači još 3000 udari subscribe i palim topos. Također se subscribe-ite, idemo na 350.000. Anonimus donira 5 evra! Anonimus, pozdrav za Anastasiju Anđelu Đačića. Pozdrav, braćo. Reci keču da pozna Ratkoslav, vidjet ćemo. Šta jede samo sa kečapom? Pa, brate, voli kečap i kulen, šta? Nemamo više ni priloga, imamo još majonez i to je to. Ljudi, uskoro, skačemo. Uzo karneval, devo karneval. Sa ranama, po kafanama. Lajkajte, brat, stream! Šta je Tompus? Ma, ništa, nebitno. Koliko ima devojka? Svi mi dalje će biti 1000 dinara. Oće biti majice, koliko će koštati majice? Neće biti skupa. Dobro, postavljate baš već glupa pitanja, da, mislim, glupa. Zašto je Geđa prestao da trenira futbol? Reći iskreno, zašto je prestao? Ojo, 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 ojo! Pop, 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 pop! Lajkajte, brat, stream! Lajkajte, braću, stream! Sad ćemo polako da... Kako se zove? Nisi čula ništa. Evo, sad ćemo polako da skačem u bazen, ne brinite. Moraš i ti, Geđo, nemoj me zezati. Neće ti ništa biti, brate, ne brini. Lajkajte, braću, stream. Ne! Ne! Kad je ultras dobro? Pozdrav, braću, još 3000 lajkova! Slušajte ovako. Radimo jedan challenge, Geđo. A može? Prestani jesti. Slušajte ljudi, ovako ljudi moji, sad ćemo da radimo jedan jako, jako stari izazov, a to je Chubby Bunny. Znaš šta je to? Ne. To je cringe, ali ne vezi. Slušajte ovako ljudi. Znači, da vidimo ko će pobediti u Chubby Bunny. Najgluplja stvar, ali ne vezi. Gde se ovo tome? Čekaj. Idemo! Slušaj ovako. Znači, kako uzmeš jedan usta, kažeš Chubby Bunny. Ajde. I, znači, ne smeš da jedeš. Da napunim usta. Da. I? Pa činkarina. Znači, uzmeš, gle sad ovo. Chubby Bunny. Ajde. Ne smeš da jedeš. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Stavi ga negde u zanokticu. Ja ću ga pobediti teze. Chubby Bunny! Chubby Bunny. Chubby Bunny. Pa ajde još, ajde, sve dok neko će izgubiti. Chubby Bunny! Co, može! Chubby Bunny. Pa ja mogu, ja znam. Nema šta, izgubio. To samo moraš da pojedeš. Stavi ovdje, to je stavi negdje iza, stavi negdje, tamo. Pojedi. Ljudi, slušajte ovako. Znači, mislim da je vreme, da li ima 48.000 lajkova da nešto uradimo. A to je, slušajte sad dobro. Ja ne skočim u bazu. Ne, ovako. Geđo, izađi molim te, na minut. Evo ti ovo. Da, pazi na to. Idi, ajde. Johnny Bunny! Ajde. Idi tamo malo dalje se, da, idi u dnevnu sobu. Slušajte ovako, braću. A trenutno želim da Gigi dam jedan poklon. Ali ništa znači. Znači, Gigi da vam jedan poklon, tako da sad ćete da vidite šta je. Geđo, nisi otišao dnevno, ne vas, idi u dnevno, ej, dnevno. Geđo! Ajde dođi! Sedi tu! Sedi tu, Batonga, sedi slobodno. Sedi. Johnny Bunny. Slušaj. Znači, jedan poklon za tebe od mene. I Goldie. Evo ovako. Šta misliš šta je? Šta bi volio da je ovdje? Pa šta bi volio da tome? Šta bi volio da je u ovom poklonu?
Nemam pojma. Ne, da li znaš šta je, nego šta bi voleo? Nargila. Nargilu bi voleo, si normalno. Si lud, bre! Čeg? Šta bi voleo ovde? Smoki. Smoki? Da. Samo smoki da ti poklenem, hoćeš još nešto? Šta bi voleo da dobiješ, eto me? Šta bi voleo? Reci iskreno. Smoki. Smoki. Sad ćemo ljudi skakati, ne brinete. Ja kilo kokaina, wow. Ja ne skaču. Skakat ćemo, ne zvezem, sajdi. Šta bi volao da je ovde u poklon? Znači, ovo smo ti ja i Goldi, brate, kupili. Šta bi volao da je ovde? Ne znam, iskreno ne znam. Šta, ali šta bi volao, ne da li znaš? Pa šta bi voleo, jebote, let geđo, reci. A šta bi voleo, otko znam? A? Da ne skočim u bazen. Man, o, pa mora, šta je poklon ovde? A ne znam, šta bi bilo, šta bi volao? Šta bi volao da imaš, a da nemaš? Znači nešto što bi volao da imaš, a nemaš. Fon. Dobro. Ovako, evo predajem ti moj poklon. Hvala. Moji Goldie, evo ti poklon, otvori jednu po jednu stvar i da vidimo da li je GG. Ajde da vidimo, ljudi moji. Šta je to, pokaži. Evo klem, ajde, dobro, dobro. Dalje. Mika. Kako? Mika. Nije Mika. Milka. Milka, kakav Mika jebo te lepi. I? Fon. Brat Geđa je dobio telefon, novi. I? Otvori slobodno se, približi se i pokaži ljudima. Znači, telefon je, ne znam, neki Samsung, ono, batonga da ima za sebe. Koliko dugo nisi imao telefon? Jedno, dva meseca. Dva meseca nije imao telefon, eto, teo sam da ga ustrićemo, da mu kupimo telefon. Evo ga, batonga, evo, ja ću ti pomoći, može, ja ti pomažem, samo sekunda. Znači, Geđa je dobio novi telefon, zaslužio je, bio je dobar ove godine. Evo ga, batonga, sve da pokažem na kameru, izvini. Evo ljudi, telefončić, iskreno, ima priču, dobar je, evo ga batonga. Upali ga slobodno, skini te maske. Jesi srećan? Da. Sigurno? Pali ga. Bacaš dole, a? Wow! Šta mu se desilo sa starim? Šta ti se desilo sa starim telefonom? Ukrao su mi. Ko ti je ukrao? Pa znaš. Pa... Spoljača neko. Pa ne... On je žuti. Da. A onaj iPhone je puko, display onaj. Dobre bože. Ljudi, sad ćemo malo da skačemo u bazen da se zajebamo. Ja, imam isti telefon. Ja se bojim. Moram skačemo u bazen da se zajebamo, ajde. Koliko kamera ima? Imaš tri kamere. Tri kamere. Jedna, dve, tri, osu ti senzori možda neki, ne znam nija. I blic. Ljudi, ajmo skačemo u bazen, idemo da pravimo show. Fića, hvala na Skype, Kuga Spot, hvala na Vajero, može... Ja ne znam, kupili smo ga danas, bukvalno smo ga kupili danas. Bravo Simi, ma lagano ljudi, zaslužio je Geđa. Simi, ja moram idem da spavam. Nema veze ljudi moji, nema veze, lajkujte stream, nema sad puno hajpa, nemojte zameriti puno. Znači ljudi, malo sam i spavao i sada ne smaram. Uglavnom ljudi, idemo, znači da skačem. Ja. To ti je da podesiš na engleski, čekaj. Ne, na engleski. Koji jezik? Srpski. Srpski, a? Čekaj, idemo da li ima. Čekaj. Ajde, to ćemo kasnije, može, a? To ćemo kasnije. Ajde, ljubite, brate. Ljudi, ajmo malo da skačemo u bazen napokon, a? General Kahiro i hvala na subscribe. Eto, malo da ustrićemo Geđu. Nadam se, Geđu, da si srećan s telefonom, a? Ajde, skačemo u bazen. Ajde. A ja ne bi skako da... Moram skaš, ajde. Goli glava. To bože. Užat ćemo ovo ljudi. Ajde, ne skačem, ja uđem dobro. Ti skači. Gde je meni šorc? Aj, ti skokaš. Ja volam u trenutke. Mene ne u trenutke. Ti si lud? Ne imaš ništa. Aj, ti lepo tako. Nisam bolj. Nisam bolj da ću biti u baze. Jel imaš ništa nešto? Ništa? Ništa. Odmah ko? Da. Ne ću vodu uđe. Jesi lud? Ježa nema ništa ispod. Lajk ti ljudi stream. Lajk ti ljudi stream. Ajmo na 50.000 lajkov. Na 50.000 lajkov palim topus. Gde mi je šorc, buraz? A ja kasno! Gde mi je šorc? Evo je šorc. Ljudi, na 50.000
1000 lajkova, pušim Tompus, ajmo ljudi moji, skačemo u bazen. Mogu ja kasnije uskoknuti? Kasnije. Ma sad bre, brate. No, kasnije. Ma sad ljubite, brate, ajde. Ajde, ti skakneš, kolonci. Skakneš, ajmo ljudi, još 3000 lajkova ljubim, brate, si mi mali. Pa jebi ga, nema se. Ajmo ljudi, još 3000 lajkova palim. Tompus, pogledajte kakav Tompus, ima priču. Lajk ljudi stream. Smoki, jebi ga. Dolaj Smoki, ko Bubo Koreli. Dosta ljudima se spava, nemojte spavati ljudi, tek kreće show. Pićemo sad, zabavaćemo se, tek kreće show. 3 sata streamamo, još 21 sat stream, znači ima da pokidamo. Nenad Deb, hvala na 20 euro za Geđu, bo Tonga ima priču. Hvala ti puno na 20 euro, bit će za Geđu, hvala puno. Visko, hvala na 50 euro, hvala od srca. Ljudi, skače, brat Simi, ajde popijemo još jednu. Geđa je dobio telefon. Znači, jače. Evo, samo da, sad ćemo skakati. E, ono se plaši da se udavi. Kaže, hoće se udaviti. Goldi, ajde. Ljudi, da popijemo još jednu, a? Još 2000 lajkova i palim Tompus, ko Toni Montana, to može. Ajde ljudi, još 2000 lajkova, vredno palim Tompus, znaš koliko mi se puš Tompus. Eto, prizno. Geđa bez gaće došao. Nemojte se smijeti, jebi ga, ne znam. Geđa, u stvarno nemaš gaće? Ne. Skiniš, ne mojte skušati. Ne, to je to. Jesi pokazao? Ne. Majke ti, da li pokazujem? Nije, nije pokazujem. Nemoj da si debil, dobit ću ban za YouTube. A jebote si, lud jebote, nemoj da si pokazujem punjčunu. Neću. Jebote, ali pokazujem vojnika Geđa. Ovo je lud. Bura, znaš da je hladno, mora da se uključi ovaj. Ajde, to se uključe. Znaš da je meni, ja se odboletim. Ej, a ja pa uđem da mi je dao ljubok. Slušaj, skini čarpe i skini papiče. Ljudi, lajkujte stream, braćo! Još 2000 lajkova i palim to, posaj brzinski, aj brzinski. Pogledajte nogu, ocenite od 1 do 10, Ronaldo. Idem po upaljač, da, kad dođem da bude 49. Aj braćo. Ajmo ljudi, Geđa skače još malo uskoro. Ne, skači. Realno, Geđa je skakao i u bazen od 2 metra, gledali ste video, tako da nije to realno problem, mogu da skočiš. Ja sam se ugušiti. Nije, to smo mi. Ajde vidimo. Mora muzika da ide neko pozadnji. Sluši, stani. Gde mu je onaj geng? Gde je vodka? Ajde, svoj. Ljudi, pijemo, moram pijemo, zjebamo se, da bude hype, da se zjebamo. Čekaj, Geđe, nemojte to pisati. Još, ajmo, još 2000 lajkova, braću. Još 2000 lajkova, malo da popijemo samo. Ojo, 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 ojo! Skačite zajedno. Lajkaj, braći, stream. Mora malo popijemo, jebi ga. Ti pobi da možda me matiš. Ajde, stani. De je ovaj? Da roknem još jedno i to je to. Ajde, skači više. Evo ljudi, skačem stvarno. Samo da roknem još jedno. I lajkajte stream, čoče, još 2000 lajkova i krećemo. Laku noć, bato, laku noć. Vidim da dosta njih kreće da spava jedan ujutro. Jel sutra škola, ljudi? Šta? Sutra nedelja. Biće kocke, biće svega. Simi, mekan si. Nisam mekan batonga, nego ono, lagano. Ajmo ljudi, na 49.000 lajkova. Si baci Geđu bazen, neće vrat. Ne znam, neće. Pite si. Ajde, skačem napokon. Skači.
Držite, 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 držite. Nemoj ovo, noći tu pano duši. Ha, ha, neću, neću. A koliko je tu buka? Ja te vidim, što ću ti buka, ti neću da paniš. Dođi, mamo, dođi. Skači, skači. Skoči, zaleti se, skoči. A kuler? Ajde, skoči mimo kuler, ajde. A mogu to ja ovako? Može, slavno, može. Ajde, brate, plivo si na moru. A ona je 2 metra se nije borao, ona je baš. A tu sam 2 metra. Pa što te vrci? Što je hvala? Nije ovo te vrci. A nema isto te vrci. Ajde, neću, neću, ajde, neću. Neću, neću, neću. Neću, neću, neću. Ajde, to potonem u bičku. Ajde. Ajde, lagano, brate. Nemoj, nemoj, nemoj. Ovo neće pasiti, brate. Neće, ajde, samo ajde, dođi, brate, dobro je, onda sve to pravi. Ja, ajde, potom ga! Evo vidi metar 70. Ajde, jeđo, ajde, ne mi se brineš, tu smo mi, brate, da te spasimo ako nešto dođe. O, ako će. Hoće da se hoće samo i to je to. Mi te vidite, to ćemo. Ja bi se ovdje drenao 10. Ajde, ajde. Šta je ovo tamo? Smeta to da se uvati. Šta? Osobno. Može slobodno, ajde. Šta se bojiš evo tome? Lajte ljudi tri, idemo na 50 lajka pa ne topis. Ko to nima tamo? Ja ne možeš tu nikak obećati. Neću obećavati. Hajde. Hajde, opušte mi tu sam ja, brate. Hajde, lana. Čuš, hajde, ovo sam vam najveći nima. Laj, hvala donaci, brate. Hajde, sam mi doži da... Neću za jednom, nisam debio, hajde. Samo da sam zatimaj. Hajde, tako. Hajde. Neću, pa nisam debio. Ovako, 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 ovako. Uzmi i mene ne usta za tvoj imao sam učepio. Ajde. Ajde, vidiš. Evo, duboka je imate. Dobro, a dođi kod mene, ajde. Dođi. Dođi! Ajde, ajde, vidiš. Običao sam vam i probaj da otpivaš ovo. Ajde, samo probaj da otpivaš. Evo, duboka. Ajde, probaj dođi do mene, brate. Co, preko glave, co? Nemoj da pruši, evo, mamo! O, bre. Ajde, dođi vam, dođi vam, ajde. Dođi, opusti se. Pljuni i napolje. Ajde vam, ajde, ajde, plive do mene, plive do mene. Ne, ja ti duži moje slane, nisko ti tvoje. Pa dođi da plivaš, evo, što se boješ. Ajde, skačem, ajde, skačem. Ljudi, idu skokori. Idu skokori. Idu skokori. Ne, ne. Idu skokori. Ti skoči, ja neš. Lajte, brate, stream, samo da se zapalimo na donaciji. Donacija od Batonge. Dokima, hvala na 2 evra. Tođek, brat Nesto. Ne znam što se boji, brate. Iskreno je. Pozdrav, braće. Hvala puno na podrci. Struja si mi. Ma lagano, nije sve GG. Dječo, brate, lagano. Uri, pa ga malo ti lukaj me, malo. Ajmo! Neću te pustiti. Samo jednu. Ajde, ajde. Neću.
vjeđa da se... A kako se ne stopne? Ajde, ajde, lajk. Nemoj tu! Kod kompjutera! Lajkaj, braću stream, sad ću biti omega, ne brinite. Sad ću krenuti show. Ajde. Ajde, skok. Tri, četiri sad. Ako nećeš, nemoj. Ako su udani? Nećeš se zvati, ja su mi je. I gdje ćeš mi izvući? U baru, ajde, samo dođi. Skoči. Ajde. Pa ne, aj kasnije. Ajde, kasnije. Ne možeš da učeš kad uđe. Sve, evo. Dobro, boji se njega što. A kasnije ću da će. Ajde. Lajka da ti učeš kad uđe. Neću te bući koji ti, kad sam te ja bupa, reci mi. Lajka, vrati, stream! Idemo, ima priču! Sad ćemo da radimo omegle, sad ćemo sve. Slama Geđa, pa brate, boji se, bukvalno se boji, nemojte ljudi. Brate, dosta na live. Pa dobro, brate, sam ja kriv što Geđa neće da skoči u bazen. Ide na struju. Sad ćemo, ljudi moji, a jebote, Geđa jedan mokar l... Ljudi, pa nisam ja krivim što Geđa ne sme, brati. A? Ajde, skoči, ajde. Manipulator. Ajde. Pišite komentare, hoćemo na omegle, prvo ili da gledamo auta. Ajde, pišite komentare, omegle ili da gledamo auta. Ajde, ide s ove strane, brati. Ajde, ako hoćeš, ako ne, nema vrsi. Ajde. To smo boli sad. Ajde, tri, četiri sad. Dobro iskočio, to bože. GG. Jebi ga, nisam ja kriv, ljudi moji, što se Geđa plaši. Znači, ljudi, pišite komentare, hoćemo da gledamo auta ili ćemo odmah na omegle. Aj, pišite komentare, bit će narodne kocka. Koliko sati? Tek je jedan, koliko ja stream? Tek 4 sata. Znaš kao, lajkite, ljudi, stream, idemo na 50.000 lajkova. Idemo na, jebote, ja pljunu sebe. Omegle ili, ako sam stavio TV, to je da gledamo auta. Idem brzo, ali bukvalno jako brzo, ljudi moji. Znači, Geđa, izvinjam se, molim vas, nemojte meni da zamerite ako je nekim trenucima dosadno. Jebi ga, brate, jebi ga, nisam ni ja robot. Ja se trudim da bude što zanimljivije, nemojte odmah da hejtujete neke scene. Znači, idem da se presvučem, da se istuširam, ne da se istuširam, neću se tuširati. Idem samo da se obrišem peškirom i ljubi vas, brate, može? Aj, ljubi vas, brate, tu sam za minut dva. Puštam muziku, ljubi vas, brate. Evo. Tu sam bukvalno za 2 minuta, idemo na omegle da pravimo show. Pa je jedan, ej.
Aj Batonga, ajde, ajde. Ajde, Batonga, imaš tu WC pravo pa desno. Pravo pa desno, odmah prva. Pravo pa desno. Polako, polako, pazi, pazi, molim te na sve. Pravo pa desno, čekaj da ti dam majicu neku. A čekaj, kako gledu da bićemo, on ima ništa. Misli, ponovno nešto? Majicu sam. Misli, ponovno nešto dole? Ne. Pa kako nisi razmišljala? Pa nisi ništa, lajko. E, da si lajko neka ponesla. Ale, makar mi gleda ovo. Šta ćemo onda, kurac? Ja nemam da ti dam ništa dole. Hajde, obrši se, tamo. I promeni majicu. Ljudi, lajkite stream, dobro našli na novi live stream. Svi mi idemo u Tompus. Evo, još... Aj! Aj ti donesi. Šta? Pa tamo ti u dnevnoj sobi. Ajde, ljubite, brate, mora da radim stream. Ajde, mora da... Koliko dosta na live? Pa jebi ga, brate, sad ćemo da radimo megle. Polako, ljudi moji. Nemojte odmah da hejtujete, čovječe, ne znam što ste takvi, brate, umjesto da podržite, da kažete svi mi svaka čast radiš 24 sata stream, vi samo nešto tražite da hejtujete. Nema veze, ljudi moji, nema veze, ljubim vas, brate. Lajkite stream, braćo, još malo do 348, ko se subscribe dobija pozdrav. Da li mogu dobiti, idemo, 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 kako se zove na Omegle, ajde, idemo na Omegle da pravimo show, može, braćo, a? Pa da, ali onda moraš biti u dnevnoj, ne smije u streamu da se to vidi. Idi, presuci se, imaš fen, imaš sve. Uđi u WC, ajde. Preslači se, ajde, ljubite, brat. Ljudi, hoćemo megle, braćo, a da ne. Hoćemo da palimo ovaj Tompus, a, polako. Kako neko radi 24 sati, on radi 12 sati zato što YouTube... Pa dobro, to je, brate, 24 sata, šta? Ajmo ovi TV da izgrami, idemo, ima priču, bre. Tako volim da mi dajete, motivaciju, a ne da me zajebavate, braćo. Ljudi, ko sam skrabio, ja pozdrav, idemo, idemo kako se zove, Omi TV, idemo Omi TV. Ajmo na Omegle, braćo, sekund samo, malo sam zajebao, samo sekunda, ljudi moji, ja se izvinjavam, samo sekunda. Ljubi vas, brate, hoćemo na Omegle, koju državu, recite. Ne znam da li je tu Ratkoslavo, čovječe. Display, stani, add source, new, samo sekunda, ljudi, jel vidite lepo screen? Evo ga, to je to. Čekaj samo sekund, transfer, fit to screen. To je to do jaja, brate. Evo ga, čekaj samo sekunda, ljubi vas, brate. Evo ga, brate, ima priču, Amerika, a? Ne znam da li je tu Ratkoslav, čoveče. Znaš kao, kako se opet, brate, šta je ovo sa Omeglom? Stani sekunda, ljudi, molim vas, nemojte mi zameriti. Evo ga, da se vidimo lijepo. Čekaj, moram da ugasimo kameru pa da isključimo. Samo sekunda, ljudi, bukvalno tri sekunde. Molim. Idemo na megle. Jes, hvala, daj pi tu votku, jebate, ništa ne pijete. Pa, brate, jel mora negde nešto da pijemo, šta? Nigde, brate, ne piše da mora da pijem nešto, razumeš? Znači, lagano, braćo, ne treba ni sad da se ubijemo od alkohola, čoveče. Realno. Ha? Ne treba sad ni da se ubijemo od alkohola, brate, polako, ljudi moji. 20.000 gledalca, vraćamo se, idemo, megle, bre, bravo, ima priču. Ljudi, mi dobro stoji ovo, kako se zove. Frizu, jel mi dobro stoji majica, a? Kako u bazen chat, jeste, ajmo Tompus, jel ima 50 lajka? Pa nema 50 lajka, ajmo na 50 lajka. Druga strana, please, šta? Drugi ugao, aha, bravo, okej. Poslušat ću vas, sve nije problem nikakav, 20.000, ja kad vidim 20.000 gledalca, ja budem srećan. Čekaj, transform, vertikal, stani. Transform, horizontal. Čekaj, se mi vidimo, braćo? Ja se opet ne vidim, čovječe. Ja moguće da vi mene ne vidite. Goldi, ja ne znam šta se odešao, buraz. Pogledaj ovo, molim te. Jeste tu, gde je Goldi? Šta je ovo? Šeska ljudi otišlo, pa vrati, idu ljudi da spavaju, vrati. Šta je ovo?
80 stepeni ima, brate, 80 stepeni ima. Pogledaj ovo. Šta? Pa šta je ovo? Okreš, flip, flip. Pa dobro. Flip 180, flip 90. Aha. To bože. Čekajte ljudi, sekunda, jebot, ja ne mogu da vjerujem šta se dešava, čovječe. Lajkite, braću, stream, lajkite ljudi stream. Čekaj, evo ga, do, ja ima priču, ima priču, bre. Transform, flip to screen. Idemo da napravimo kontent sad, idemo da napravimo kontent, pošto ste mi malo nervozni, malo ste mi nervozni ljudi, nemojte da budete nervozni, pravimo kontent, pravimo show. Ja sam lepo ovako iskreno, ocenite od 1 do 10. Šta se radiš? Evo, brate. Pošalji Užica, brate, naduvan sam, ti si mi prevrćaš ekran pola sata, okrećem telefon. Lao, pa nisam ja kriv, nisam znaš šta se dešava, čoveče. Like to the stream, ček samo divo, kako se vidimo. Do jaja, matan, do jaja. Vidi se ceo bazen, do jaja. Kamera, o, dobro je sad, a? 5K ljudi otišlo, ljudi, pa normalno da ljudi idu, brate, zato što možda nekome dosadno, možda nekome se spava, lagano, jeba, šta se nervirate, jebate. Vi se više brinete nego ja. Lajk te, braću, stream, da se vidi tajmer, čekaj. Čekaj, braću, idite u dnevnu sobu, chillajte ovo, ono. Znaš ka, SLS, CLS, CLA, display, window, add source, to je to. Evo ga, braćo! Evo ga, counter count! Ljubi vas, brate, čujemo se, ljudi, ili ima 50k lajka da pušimo tompus, ajmo još 1000 da zapalimo, ajmo. 1000 lajka i zapalim tompus, se čujemo lepo, ljudi moji. Idemo da radimo, Megli, ima priču, bre. Ređe, hvala, hvala na Skype, premesti, hvala na Skype, Davide, hvala na studijama, pošalji, nisu iz Užica na spavanje, nisu uzvište na spavanje! Jes, hvala na 2 evra i Slapića vodka, treba Goldi eksirati. Aj, sad ćemo da imamo, evo, polako, braću, polako. Ili ima 50k lajka, a? 3, 4 sad, evo da imamo, 49. Ili ima 50k, ili ima 50k? Jel' imam 50k? Opet 23. Kako 23, buraz? Daj, jebote. What the fuck? Šta je ovo, jebote? Kako 23 sata? Šta je ovo? Jel' moguće? Koliko ja strijem? 3 sata? Jel' moguće da se nešto sjebalo, brate? Šta je ovo? Šta je ovo u razvoru? Koliko još sati? Aj, napišite mi koliko još sati. 23 dana. Još 23 dana, guh. Ljudi, koliko treba još da streamujem? Hajde, izračunajte. Čekaj, kalkulator. 24 sata minus... 24 sata minus... Još 20 sata i 42 minuta. 22 sata... 2 sata su... Još 20 sata i 40 minuta. A evo, stanite da namestimo. Jebote, led! Čekaj. Ljudi, jel' sad dobro, braćo? Jel' sad dobro, ljudi moji? Ala, zajebava ovo botonga. Ale. Ale. Koliko mi ništa ne ide sad, brate, ovo je strašno. Aha, evo, sad ćemo rešiti, sad ćemo ljudi rešiti, ne brinite. Sad ćemo sve da rešimo, ljubi vas, brate. Evo ga. Jel' vidite sad lepo? To je to, to je to. Još 20 sati i 39 minuta. GG. Ja sad ojaj, ljudi moji, ja? Napio sam, ne znam šta radimo. Nisam se napio, nego ovo zajebao, bura se. Ovo sam skroz zajebao. Ili ima 50k lajka? Pa nema još 50k lajka. Aj, ljudi, razvalite prvo 50k lajka, pa da krenemo da palimo taj tompus. Molim. Pravo, levo i na onom stolu piše šifra Wi-Fi-a. Live sutra do 10, znači jebote 10 kao ode za 20 minuta. Pa nije baš za 10 minuta. Pa dobro sam, ja kriv, ljudi moji. Znaš kao? Pa jebi ga, brate, šta ja da radim? Ljudi, ili ima 50k lajka? Ajde, razvaljajte tih 50k lajka. 50k, 3k, to može. Ajde, dosadno. Evo, sad ćemo, ljudi, bit će dobar stream, ne brinite. Imamo još 20 sata, da radimo stream, bit će... 50.000 lajkova, bravo bre, bravo! Palimo tompus. Ljudi, inače, samo da kažem, nemojte pušiti tompus, ljubav vas, brat, ja ovo volim.
iz prioriteta. Tako je, ajde Geđo, tako je, piše to. Ljudi, palimo Tompus, nešto jače. Ajde. Nemojte pušiti Tompus, ovo ja bukvalno isprnje za stream. Idi kod Govdenita. Ajmo, krećemo ljudi da pravimo show content, znači tu smo, sad smo sami. Znate da volite Simija samog. Ja vidim, pišete L stream, ne volim to da vidim, braćo. Ja volim da svaki stream kida. Ja volim da vi mene volite, da kidamo, da ubijamo, braćo. Da vi se smete na streamu, da uživate. To ja volim, brate, to ja volim. Seljak. Au, mokar ceo, Seljak. Kaka top G seljak? Znaš koliko mi se sad streama, niste svesni koliko mi se streamuje, majke mi moje, streama mi se do jaja. Evo ga, Simi! Simi, brate, di si? Pozdrav! Gde si, Buraz? Šta ima, brate? Ne, sferi da je Simi, ti izde mater, stream, snajpam te. Gde si, pa toga, moj? Pa ništa, brate, sam da ja. Isuse, Bože, ništa, evo. E, idem da tražim devojke, čujemo se. Ajde, ljubite, brate. A ću se kučiti pred devojkama, vi niste svesni. Znaš koliko ću se kučiti pred devojkama? Na duvo se. A? Znaš ko je to? Nemam pojma ko je to. Kako ću mi? Bajbe oca. Ma jebite se. Evo ga, Simi. Alo, di si Barac? Moram da nađemo neku devojku. Like to stream. Moram da nađemo devojke neke bre! Ova ga trlja. Ma duo se to... Gde si? Hello. Stani, mora naći neku devojku opasno, brati. Polako, ljudi moji, sad ćemo da naći neku devojku. Nisam se naduvoš, lik izbjegao. Ma nije Buraz, nego tražim devojke za mene. Po čemu sam se naduvo pušen to opušen? Ćao, Hrvatice, gdje ste? Šta ima? Šta ima, devojke? Ste dobro? Ništa kod tebe, da, ti. Koje ste godište? 2005. Odlično, je to 18 godina? Da. Ozbiljno? Da. Imate dečka? Ne. Hoćete da imate dečka? Ne, jel ti streamaš? Pa da, trenutno streamujem na YouTube platformi. Jebem je usta, jebem, šta me skipa. Like se, braću, stream! Idemo Hrvatsko, idemo šta se radi! Idemo na 51. E, pa vidi si mikrofon, jebo. Što mi ne kažete da se vidi mikrofon, braćo? Kažete mi, recite mi kad se vidi mikrofon, brate. Ne smete se vidi mikrofon, batonga. Idemo, hoćemo Srbiju, a? To ajmo, meglemo, idemo, brate. Iskreno stream. Pa dobro, brate, nekome se sviđa stream, nekome ne. Ne znam šta ljudi očekuju. Ljudi očekuju, brate, da je ovde budem gopa da ljudi, ono. Baš je da je stream, brate, ima priču, brate, zajebamo se, pridemo se. De Goldi, brate, nadavno na tom posao. Nisam, brate, a et, ja ne sam da se svi. Ćao. Čekaj, nemam prvo Hrvatsko da imaš tako. Aj Bosno, aj čekajte ljudi prvo Bosno, ajde. Bosna može imati priču, iskreno. Sad ćemo Bosno. Gde si, Buraz? Čekaj, idemo, tražimo devojke. Idemo ljudi Bosna, a? Ljubi! Ljubi vas, brat, hvala na podršci. Idemo kasnije kocko, radit ćemo bonus hunta, bit će svega. Ljubi vas, brat. Čekaj, samo da nađemo neku dojaje devojku da pričamo, brat. Nisam ja kriv, brat, viš da tražim. Ovo je klinka neka. Ovo je klinka. Gde je Hive?
Nema hajv. Biće hajv kasnije. Geđamo ga vačom nesvijest. Nije geđamo, vrata, koristi telefon. Hello, hello, do you speak English? Do you speak English, kurve? Kurve, co? Bože, vređaj. Kosta, hvala puno na 50 mkd. Geđa, brate, rešava telefon. Ćao, ćao, mala. Hoću da nađem burazeru neku devojku za mene. Znaš koja, primiš ti dajem. Što si se napalio, mac, brate? Ja se zajebao, me jebali kurac, buraz. Ja se zajebam, brate. Like ti, braću, stream! Kosta, hvala na 50 mkd, još jednom, ljubite, brate. Natracio si imi, kako ti se čini? Ratke nema, idemo u Ameriku, ajde, ajde u Ameriku, ajde Amerika, United States, ajde da imamo, šta radi u Amerika? Ili ima priča Amerika? Pozdrav, kad dolazi ona, neće ipak doći ona. Idemo u Ameriku, ljudi, da vidimo da ćemo naći Ratkoslavu. Da vidimo, ali ima Ratkoslave. Šta bi sa Ratkoslavom, nema, hello. Hi. Evo, vidimo, bazen, odmah se pali. What's up, what's up? I can't hear you. What? What? I can't hear you. Šta? What? I repeat? I can't hear you. I hate you. Šta rekla ovo devojka? Je ono normalno? Šta treba da piše? Brate, nekako, šta kaže? Like, braću, stream! Simi! Šta idemo šta kaže, brate? Simi! Brate, neko kao da odzvanja malo dok pričaš, mikrofon ti je. A brate, ne mogu sve, ne čujete. Ne čujem ozbiljno! Gdje si mi? Pa niko... E me čuješ sad? E me čuješ? Mene niko do sad nije čuo, batonga! Brate, me je mjesta mnoga! Mene do sad ljudi niko nije čuo. E, nije zapagao! Ovo su deca! Idemo, Ratka, Patka, brate, noge su mu presike. Zove Ratko, ne čuje se. Ja mislim da se sad čujemo, brate. E se čujemo? E se čujemo? Jebe se. Je li dobro? Sad ćemo njegov da se čujemo. Sad ćemo da pitamo prvog lega. Da, e se čujemo? Nema, hello, hello, tu je bent. Ljudi, ali sad svako bukvalno mora da me ostavi jer iza je bazen. Hello. Ćao. Jel me čuješ? Da. Dobro je, ljubavi moja. Reci mi, jesi mi dobro? Kako si? Super. Nisam otvorio goste, brate, nego sam odlučio sam da radim u Megle malo. WTF. Koje si godište? 2008. Aha, ljubav sam rekao ome zidu, a ne tebi, ljubim te. Mislim, ljubim zidu. Znam. Znam, znam, aj čao. Ljub, brate moj, 08 ja rekao ljubav je moguće. Užas. Nije bio. Lajk te vrati stream. Tako zaključila, kaže, meni kod je... Nema ovdje ništa. Evo nas je! To mi je fulno! Hello, hello, hello! Ome, skipuj da veće šta je ovo! Da si bro? Gde si, batuška? Ćao, kako si? Kako si, devojko? You have been a... Šta sam opet dobio, banan, moguće ovo? Je moguće, ljudi, ovo? Može 2000 opušteno, pa nisam znao da je 2000 to. Pa da li je moguće da opet dobijem banove? Aj, jebote, život. Jebote. Je li moguće, ljudi, da sam dobio ban? Čekaj, ja lijepo pitam. Je li moguće da sam dobio ban? Iskreno. Ha? Jebote led. Ljudi. Dobio sam ban zbog cigare. Daj, ne lupajte koliko njih puši cigare na Omegle, brate. Mislim, no hate ljudi, ali brate, koliko njih puši cigare, brate. Koliko njih puši cigare, brate. Evo mazi, hvala na pitara skijam. Hvala puno, evo mazi, hvala puno na pitara. Ljubite, brate. Hvala od srca. I imam priču! Sad ćemo da nađemo nekog zanimljivog, ne brinite. Hello, what's up bro, what's up bro, what's up, do you have problem with me? Do you have problem with me, brother? Tamo si. Nema Ratkoslavi, šta je ovo? Reportuju ga. Pa da, vjerovatno me dosta njih reporta. Vjerovatno me dosta njih reporta, ne znam zašto. Ne znam koji je problem!
Ali niko neće da me ostavi, iza imam bazen buraz, ne znam zašto ljudi neće da me... Kakav je to green screen? Eto, stavljaj. Ujebate. Ustrat sam se. Brate, što pućaš na omegle? Pa ljudi, gdje ćeš buraz? Aha, možda, ovo što me gledaš samo? Hajde, hajde brate, malo se zjebam. Evo sad će Goldi, brate, dobro. Sad će Goldi. Ćao, čao, devojke, gde ste? Jebem te, šta me skipaš? Ljudi, idemo u Hrvatsku, ja i Goldi, tražimo devojke, a? Si gladan? E, znaš da ja sam mogli smo ćevape. Ajde, donesiš ćevape da pečem. A? Sad trebamo da ću mi trebati, ajde. Ajde, ljubite, brate. Gedžo, ako hoćeš, dođi vamo, slobodno. Slobodno, brate moj. Pored mene, brate. Šta se jebeš sa tim telefonom? Ajde, donesi stolicu sad, može. Pa mogu ja da stojim. Ajde, sedi, sedi, ono pored. Simi! Ne za sve na Simi. Je. Ne vidi se, brate. Šta ima, devojka? Ovo je za Gedžo. Gedžo, ajde, muva je. Ne smem. Ajde. Ovo je Simi! Jesi stvarno, jesi stvarno, jesi stvarno. Ajde, ćevape da nesu. Misliš? Pa da, brate. Gde su ćevape? U frižideru. Koliko se kuje, ja ne znam. Kuje? Ljudi, ćemo da pečemo ćevape, a? Pola dva ujutru. Pa ne moraš da mi pomogneš, opušteno, opušteno, ja ću sam. Ne treba, slušaj, sedi, slobodno. E, donesi svotolicu. Čekaj. Simi! Slušaj. Simi, Simi! Trče hlana dva evra. Jesi stvarno to ti, Simi? Jesam, bre, šta ti je, devojka moja? Moja! Slušaj, muva je, ovo je za tebe. Jebe, Simi. Kako si? A, super sam. Jel imaš dečka? Imaš dečka? Nemam. Koje si godište? 07. Tamar za mene. Sam lep. Pitaj, sam lep. Lepa si, lepa si. Lepa si. Hvala. Čekaj, Gedžo, koji si ti godište? 2009. 2009? Pa ne 2007, to je taman. Iskreno, oceni Gedžo od 1 do 10. 8 od 10. Du jaja, a? Ja možem. Muva je, muva je, ovaj tvoj iz Hrvatske vidi, brate, za tebe bomba. Verujem. Mislim, verujem, verujem bomba. Da, da, ba, to s nama tu je, on je, ba, je, ba. Čekaj. Muva je, muva je, brate. Muva je. Hajde, muva je. Gde živiš? Evo, pitao Gedžo nešto. Gde živiš? Jeste mi? U ulici. U ulici? Da. Šta kažeš? Nisam ništa čula. Šta, ne čujem sad ništa, joj. Daću vape. Palimo ću vape. Ušio sam. Ljudi, palimo novu vrstu roštilja, novu turu roštilja. Gde da pe? Palimo novu. Pa ti! E? Da mi namestiš formu. Čisto su mi roki. Šta da radim? Da mi namestiš formu. Namestiš. Čisto su ruke, sad sam pravo malo pre. Ne brinu ti. Gedžo, si gladan? Pa? Si gladan? Nisam baš. Hajde, muva je jebite. Ona kaže da živi u ulici. Oh, Gedžo. Pa nema veze, muva je pita nešto koji je omiljeni predmet. Pita? Jesi, buraz, pa rekao si mi da si imao jednom devojku. Vidim što sam ti kazao. Rekao si da si jednom imao devojku. Ništa ne razumijem. Jesi uzela? Uzmi drugu majicu, ovo je mokra, si normalan. Ja sam pomoći. A nije baš mokra. Rekao si, idi uzmi novu majicu, ima čemu to tamo i dalje, ajde. Uzet ću samo novu. Slušaj, si normalan, bre, rekao si da imaš majicu svoju. Joj da, uzim onu moju. Uzmi koju god želiš, brate. Uzmi onu tvoju, brate. Ili uzmi novu majicu. Si normalan, bre. Ljudi, Gedžo me ništa ne sluša, brate. Ko kaže? Pa, brate, rekao sam ti, presuci se. A moraš. Ljudi, ćevape, pravimo nove, nova tura. Hajde, ali nema šanse. Ajde, ja ću pojeti, čekaj. Nova tura će, šta rip? Stvara rip? Ala puca, puko stream. Kako je puko stream? Da, svi piše rip. Jebate, ljudi, stvara rip? Nije rip. Šta pričate, bre? Od 1.19k, kako rip? Nije. Nije, ma sero, bre, ljudi. Ljudi, ako rip, jebi ga.
Skipao dete neko. Nije rip rap, šta priča? Gavrilo. Hello, hello! Gavrilo sam. Pozdrav, Ema, zahvala Pitara. Pozdrav za devojku Bojanu. Idemo, idemo, idemo u Srbiju, a? Aj u Srbiju, a? Aj u Srbiju da naćemo, aj sad je vamo. Gde si bez... Lajk te, braću, stream! Ju Bože! Nije ripa. A baš je gledo. Sedi tu slobno. O, treba se tu u gilci. Ude mokro, ja. Pokreni to na drugu stranu, veruj mi. Ima, pijem mu kartu, do. E, ti mi! E, brad. Gde se, braćo? E, pet, ljudi, a dobro? Ćao. Mogu pre sobe strane. Šta je, on nema nikog čovječa. Aj, de, si mi gde je hype, nema ga, hype se izgubio čovječa. Eto. Pa šta je, kako da hype? Eto što. Evo će, Lapić će nam doniti hype. Ćao, devojke, kako ste? Evo, Gečo se promenio. To jest promenio hlače. Pa preslači se Geča, ljudi, ne brinite. A što se očuje? Nije, treba voda. Suka, gdje mi? Bakarski vlog. Voda si mi. Kaže, pola dva je. Pola dva je, braćo! Šta je ovo? Stavi Albaniju. Kaže. Ne, ću hejta će. E, oga, pa to oga. Mora da nađemo, devojke, dva na dva. Pa da ovo ne. Nije ovo. Šta pričaš? Lajk te, braću, stream! Daj Ratkoslava, zvuče, zove Ratko i jebote led. Nema Ratke, brate, nema je! Niti mi odgovara na poruke, niti ništa. Sad nema! Sad će Geča kod oči, neće ljudi obučiti, obučit će se. Ti si sa TikTok, oba dva ste sa TikTokom. Šta rekao? To ne priča srce. To ne priča srce. Šta pričaš, devojka? Šta pričaš, devojka? A gde je zgodin? Vi ste sa TikToka, da, vi ste sa TikToka, da. I sa YouTube-a. Hvala se, drugi, da se sveći. Uzmi bilo koju majicu, slobodno. Uzmi bilo koju majicu, slobodno. Uzmi svoju staru ili novu, koju god hoćeš. Zove me na telefon! Ćao! Ćao. Hello? Alo, brate, si mi. Ej, Goldenito. Ja sam Kristijan. Bravo. Iskulirala. Šta ima devojka, jesi dobro? Bravo. Ne znam što to. Koje si godište? Ne, ništa neće da priča. A dole se sredio. Koje si godište? Šta, što je skipala burac? Šta je ovo? Jebote. Načar je postavljeno. Dragana Grujić, hvala na subscribe. Tu dok snak, hvala na subscribe. Premunici, jebži se ne malo. Aj, okej. Ujevo. Gde si Batonga? Gde si si? Si dobar Batonga? E, jesam. Šta ima? Vidi ga Geča, gde si Geča? Jes, ku meni. Aj, pričajte se Batonga. Burazero, jesi streamer, šta si? Ne, nego tražim vas svaka. Bravo, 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 svaka čast. Hoćeš malo ćevapa? Staj, da mi jutim snimim. I kako ste vi? Odlično Batonga, ti? Evo, dobro. Dobre, a? Uči. Svaka čast za stream. Bravo. Streamuješ, a? Eto. Šta da uradio? Ej, ne čuje. Ne čuje. Ne čuješ? Ne čuješ? Ne čuješ ne? Čujem. A onda priča s nama od toga. Na Discord mi drugari pričaju pa. Ko je? Geča kocka. Opa! Geča, nema da kockaš, jesi normal? Ti ga pokvario. Kotkaš? Geča igra Book of Dead. Lajke, braću, stream! Book of Dead. Onda spavam, ajze. Ajze. Nema ratki ljudi, ne znam gde je čovječ, već dan ima. Koliko lajka stream? Ima 50.000, buras. Bravo, bre! Ima priča, brate. Ne, ovdje ima nikog na omegle, šta je ovo? Uvek tamo na telo, karneval, karneval, sa ranama! Ćao! Ratkine, zove Ratkoslavu, razvala se ovaj buraz, nema je. Nekačke cime, nema. Ljudi, majci izlaze 11. februara, smo to već znamo. Ima priča. E, moj, strašno je. Čemu pušenje cigara? Ćao, devojke, šta ima? Kako ste? Sibi. Šta ima? Brate, Goldenito tamo. Goldenito! Ćao, brate, to je sestro.
Alo. Alo. Alo, sve kamera za. Dođite na ćevape. Gdje časti? Brate. Bravo. Bravo, Šimi, evo. I u bazen. Dobro? Da skipam? Ajme, braćo! Nema Mihajla Madića, on nije mogao da dođe. Ne vredi, ljudi, idemo na Hrvatsku, ne vredi, ovo je stvarno strašno, bukvalno nema nikog. Tompu smo ne pušili se više. Što je ovo, sve devojke, sve neke klinke? Ja ću da lukaš te gledaj kolak sam gledaj. Ajde. Daj, Rusio, daj vidite se sube, Brate, nema hlađe, nemamo šta da mu damo. Ja sam rekao Arpatu da u torbu stavi bilo šta. Majice, nešto ovo ono. Ćao. Ja sve skipaš, šta je ovo? Jesi ispušao Tompus, nisam skočio bazen. Daj Gedžu da igra GTA 5, ne imam GTA 5. Ne znam gde mi GTA 5. Kako smo hajpovani, idemo. Da, pet. Da, pet. Da, pet. Čim mešaš vodku? Brate, mišljamo sa nekom limonadom. Gedžu, brate, ili imaš ti nešto dole? Miloši, hvala na 8 dora, pozdrav za Australiju! Stari. Kako ste mi, brate moji? Dobre, brate, evo pečemo ćevape. Pečeš ćevape, a? A pljeskavice neke li ima? Imamo pljeskavicu debele, brate, dok se ispeku treba vremena. A jebi, a gde je godinito, godinito, e? Ćao, brate! Doneseš kobasice. Skači u bazen, e! Ne mogu, pa sad sam se osušao. Pa vidio sam te malo pre, kupaš se, brate, čemu to sad? Pa morao sam, ali sad mi je malo hladno, brate. Niko još ne dolazi. Hladno mi malo. Pa jebi ga, brate, a me... Gdje si bre, Gedžo? Slušaj, Gedžo, stani sekund. Gedžo će se razboliti bez vezi. Stani sekund. Aj, čekaj, izvini, brate, mora prekinemo. Slušaj, stani, slušaj. Razbolit ćeš se, mokri su ti hlače. I Arpa ti je rekao da moraš da spavaš sa njim večeras. Majke. Pa sušit ću se. Neću se sušiti. Mokro je do kurca, razbolit ćeš se bez veze, neće ja da bude kriv. Znači, moraš ići kući, nažalost. Tako je tako? Ne. Pa, najbitnije da se ne razboliš, mislim. Sve neće ti nos 10 dana, ono. Brate, nisi puno ništa od šala sa trebiti, nemamo što... Pa nisi mi kazao. Pa, brate, rekao sam kuća s bazenom, jebi ga. Bolje ti da promeniš ovo ili da odeš pa da se vratiš, brate, mokro ti je, razbolit ćeš se bez veze. Ajde, jedino da donesem još jednu pojedinu. Razbolit ćeš se bez veze, brate, bit ćeš bolestan dugo vremena. Hoću sad da zove taksi, šti. Ili idi, ama ne može u saunu, brate, ne može u saunu. Misliš da ne može? Kako u saunu, ljudi moji, molim se. Mislim da deca ne smiju u saunu, a? Ne, ja pijem pesu. Bio sam? Sim, u saunu. Pa šta les, a ste vi, ja. Instagram. Koliko njih saunu zove je? Pa imaš gledo kog se. Ukrali mu Instagram, kaže, a? Ali ide, slušaj, ili uzmi fen da sušiš. Moraš da sušiti, nemoj da se razboliš bez veze. Čuješ? Slušaj. Gedžo, pravo, desno, uzmi fen. Moraš da sušiti, nemoj da se razboliš bez veze. Idi pravo, malo, prođi. Hajde. Kuhinja. Pa ljudi, šta le, brate, pa hoćete da se razboli Gedža, ne razumem. Ule? Mokre su mu hlače, nemamo ovdje, brate, nemamo, brate. Mislio sam da će poneti, brate. Osuši batonga moj, ajde. Marija, hvala na subscribe, jes, hvala na subscribe. Ljudi, udrite subscribe. Kad ćeš to se go? Evo, drugarice. Kako ste? Šta ima?
A zašto kasni? On... To nije real. Šta ima, devojka? Si dobro? To jeste real. Koje ste godište? Čuti, nije fake. Nije fake. Koje ste godište? E, Simi, ti si... Čuti, mi smo bili prošli put kad si rekao da idemo u modeli. Modeli? Pozdravim i Gedžu. Gedžu mi pozdravim. Tamo da najviše moći. Ljubimo Gedžu. Gedžu mi pozdravi. Oću, evo suši. Ljudi, pa rekao sam zato što... Gedžu, pozdravi Gedžu. A koje ste godište, devojke? 7 puta rekao. Ne bi. Koje treba za Gedžu? Gledaju nas ovi... Sad će doći Gedža, treba da osuši trenerku. Mokra mu je. Može. Biće opasno za 4-5 godina. To si nam rekao prošli put. I rekao si da nas ljubiš u pčelo. Nemam ljudi ništa od mene, nisam ja ponao nešto, pa ja bih mu dao da imam, jeste normalni čovječe. Nemam ništa. Gde je Ratkoslava? Gde je Ratkoslava? Nemoj u Americi. Ne znam gde. Možda spava. Ajde, mu, ti ovdje tebe. Ovo je drugi put da te vidimo. Reci, Andri. Pite, ajde, pa pite ti. Koje ste godište? Ne bi rekli u live-u, svi nas gledaju. Ne bi rekli u live-u, pa svi su već rekli, 2005. Da. Ove godine u lokalu. Odakle ste? Beograd, Novi Beograd. Kad ćemo za Brni ići? Ovih dana mogu bijeli. Ali ja neću... Možda. Neću s tobom, da, mislim još malo. Drugi put da smo ga videli. Hoćeš da jedeš? Ljudi uzem majicu, ali nema trenerko, kako jebote. Da, ljudi sad nerviraju namerno. Baš namerno živcirate, bukvalno, ono, ne znam zašto. Uzet ćemo merch. E, mora uzmete majice, izlaze 11. Hoćemo. E, ali slušajte, možete slobodno reći godište za Goldenita, na primjer. Pa za mene, na primjer, ja 19. Neka. Za Gjeđu, mislim da je najbolje za Gjeđu. Eto, odbila me. Tu, friend zone. Da. Što to? Nisu ripćevati, polako. Sam ružan? Ne, najlepši si. Nemam ni šorcu, jebo, mamo, ja ne verujem. Mene ljudi bavaju. Vi mene zajebate, 100%. Šorc mokar na podu. Što nisi pobeo neke ribe? Da. E, si usušio? Da. Dajde vi. Koja vam je najduža veza? Zove Gečko da nešto kaže. Iskreno. Pogledaj, ovo su mokre. Nije baš. A gde nije mokre? Jel moguće? Ti da slike. Usuši, ajde. Usuši, brate, pa nema da se... Pa nešto neće, nemam pojma. Zdravo. Ne, šta ima? Zdravo. Evo, ništa, kako si, Batonga? Batonga, kako si? Šta se peče? Ćevapima! Ema, to te ja pitam, Batonga, to te ja pitam. Ima priču. Stavi malo šorca u saunu, pa mu daj. Pa ljudi, u sauni bukvalno pomokri šorc od jake temperature. Ne znam zašto me bukvalno samo nervirate. Gde si, Batonga? Pozdrav za stream. Hvala, Buraz. E, idem da tražim devojke, nemoj zameriti. Ništa. E, ovako. Ja sam ti donirao malo prije. Hvala, Batonga moj. Ništa, i drugi puta. Uživaj mi, brate moj, vidjamo. Nisam pijan, brate. Ljubite, brate. Ljudi, ja ne mogu da verujem što vi pišete, braćo. Kao, si mi teraš Gedžu, brate. Pa, brate, ja mu kažem, brate, da mora da ide po svoju trenerku. Mi nemamo ovde trenerke, nemamo šorceve suve. Ne znam zašto želite da me iznervirate. Majke mi, moguće vam šta radi fanovi? Nije lepo, majke mi, baš nije lepo od vas. Kaže, klinka ga friendzone. Ma da, ufuran je. O, ređi fanovi. A iznerviran sam, brate, zašto ljudi baš su ono, nisu okej, brate. Pa naravno da bi pomogli da možemo da damo... Šta, ja da imam suv shorts kao ne bi mu dao.